Zdravo svima, dobrodošli u još jedan Agilast podcast. Pre svega želimo se zahvalimo svima koji nas podržavate mesečnim pretplatama na Patreonu. Ukoliko želite da nas podržite na taj način, linkovi se nalaze u opisu ove epizode. Hvala svima koji nas podržavate jednokratnim donacijama preko PayPala. Ukoliko želite da nas podržite na taj način, link se nalazi u opisu ove epizode. I naravno, želimo se zahvalimo našim dragim partnerima. Pre svega hvala našim prijateljima iz Red Bulla. Kao i uvek, od samog starta, tu su sve vreme sa nama. Hvala vam puno na podršci koju nam pružate. Želimo se zahvalimo naravno i sajtu za kućnu dostavu, pitanju Volt, ukoliko do sada niste čuli. A verujem da jeste, napravite profil na Voltu, iskoristite promo kod sa imenom našeg podcasta Agilast i dobijete 3 puta po 200 dinara popusta na prve 3 poručbine. I to bi bilo to što se tiče sada servisnih informacija i da pređemo na naše goste. Gosti su ovoga puta, zaista mogu da kažem, dragi prijatelji, saradnici i sve ostalo. Oni su ljudi koji se nalaze u komediji već više od 10 godina. Okupili smo ih sve na jedno mesto zato što je njihova kuća, njihov dom do sada bila Ben Akiba. Ben Akiba više nije glavno mesto za stand-up komediju. Preselili su se u Bitef i pored Bitefa na još nekoliko lokacija koje su u vezi sa Bitefom, ali o tome će nešto više oni govoriti. I to je bio povod naravno da se okupimo, ali da govorimo o spektru drugih stvari. Ovo je jedna od onih situacija kada zaista nismo imali neku osnovnu temu, nego smo se samo dobro družili, zezali, jer se nismo videli 100 godina, a moji gosti su Raša, odnosno Radomir Nestorović, Jelena Radanović, Lela Radan i Srđan Dinčić, kog već verovatno vrlo dobro znate. Dakle, moji gosti su komičari iz ekipe standup.rs. Uživajte. Dakle, hoćeš bolje? Ajde bolje. Ajde, ajde. Moram da kupim. Ovo je bilo bolje mnogo. Mora da kupimo tu klapu kao, znaš, da bude fora. Ja, kupimo kao Hollywood. Ne, nemoj sad u toliki trošak, baš da. Nemoj baš toliko zahtevno. Posle svega što je kupljeno. Ne, nemoj još klapnu. Da. Pa znaš, ako imaš 3 različite kamere, imaš ove mikrofone, zvuk i slika se odvojeno snimaju, mora se sinhronizuje nekako. Tako je. I onda mora sa njegove 2 ruke, zato što je nije dao stolar u nekom domu. Sljedeći put kad budemo dolazili u pogled, kad znamo šta Gale bude donesla. Ja mu ne donosim više nikad ništa, on samo uzme. Kad samo da ti kažem. Ja sam se tamo izuo zato što je običaj, ne zato što sam ti poklonio cipela, znači. Znači, hoću nazad, hoću moje cipele nazad. Šta ću raditi s tvojim brojem, čoveče, si normalno? Ne, stavi obe noge. Šta si radio s onom igračkom što si mu uzio? Evo je, tu je. Ja, znaš, našao sam istu takvu na ovom i kupio sam je. Što je nisi ponao opet? Ne, ma ne više, ne donosim ništa kod njega, znači razmišljao sam i da u Maiden majici da dođem jer mi je draga, da, jer on hoće da ti izuji s tim. Dakle, ćeš go da odeš go, kući. Odemo, ovako i... Na nastup u stvari. Gde večeras nastupaš? U Bitefu, novom Bitefu, tamo kod Pionira. E, da, to je... zove novi Bitef, ili ima to još neko ime, sem novi Bitef. Bitef Art Cafe, dobro, to mi je jasno. Ali ovaj drugi je Soul Society, je li tako? To ima ime. Da, to već nemam pojma, zaista. Ja to znam samo kao Bitef. Ti si nazvao da meni, da vi, mi tebi to kažemo, ne? Tako ti je, namo. Tako je. Tako nam je, ne znamo baš ti. Ali čekaj, doćemo do toga. Nego, Raša je počeo, otvorio jednu lepu temu malo pre. Divnu temu iz 72. godine. O klakeru. Pa šta prvo da pomislim kad cipaš ovo? Možemo prvo šta je klaker, ajmo ovako za nas. Klaker je piće neko slatko kao sok koji su pili naše dede, pradede. Od kruške. Od kruške. Nije alkoholno, to su deca pili, izvede deda dete na klaker i na ono četenalu. To se pazi, prvo što kod nas nešto dete pije ne znači da nije alkohol. Četenalu, ne, dete je pilo klaker s dedom i jelo onu četenalu. I ne šta je četenala, brate? To je susam ušećereni neki preprženi. Kako ne znaš šta će ta nalo? Ne znam. To je istočnjačka neka poslastica koju su nama Turci ostavili pored genetike. Nije to grčko? Dobro, ako sam počeo ponovo podcast s pogrešnim informacijama, ja više nikad neću. A šta, počeo si prošli put s pogrešnim informacijom, ne? Ne znam, nešto smo lupetali. Nas dvojica smo toliko prošli put lupetali da više ne možeš povata koja je tačna informacija. Pazi, znam od kiša
tih, ono, ok, tulumbe, baklave, to jel te, tufahije, da. Takve stvari znam, ne znam šta je, četen alva sigurno četen. Je sa susam. A alva, si rekao alva? Četen alva, da. A, alva, znam alvu, alvu znam. Pa, ali ne znam, ali četen alva, ali ne znam šta je posebna kategorija. To ti je alva. Alvu znam šta je, da, ali, da. Mislim šta je, ne znam šta je, znam smesu, kako smesa izgleda. Jel imaš više alvi, znači imaš četen, imaš zleten. Ne četen. Četen, je neka reč koja znači mala, otkud znam šta znači četen. Susam. Da, možda je četen na turskom. Stara srpska reč za susam. E, prestani da lažeš, naravno. Znači, alva sa susamom. Ja mislim da je susam ili tako neka. Ali ona se pravi od susamove paste, to jeste. Jel tako? Pa što čutiš ako znaš, jel? Nemaš pojma. Nemoj da me blamiraš. Pa lepa, mi nismo došli mi ovdje da pričamo. Evo, pa ja delujem kao da znam, znaš. Pa ja inače radim na 24 sata kitchen, to ti je. Grčka alva je četena alva. To je ono što smo pre snimanja rekli, kad bi pričali samo onome što znamo. Ne bi ovo dugo trajalo. Okej, okay, da se vracimo na temu. Dakle, na klaker. Klaker. Klaker? Klaker, vi ste me pitali kako, dakle mi ide ovo za klaker, pa nije mi sigurno palo na pamet. E, ovo da nije Red Bull sa lubenica. To ja mislim da klaker nije te boje, klaker ti je ove boje više. Ne, to je kabeza. A kabeza, bravo! Šta je kabeza? Dačko, nauči bolje malo. Idemo sve niže i niže. E, to je kabeza, ne znam sam mislio, klaker, nemam pojma šta je. Ne, jeste, kabeza je to neko prastaro. Ovaj, sa sodom, sa soda i nešto. Pa te gleda našo, te gleda. Znači, od čega se pravi kabeza? Pa možda isto od neke kruške, samo neke druge kruške. A tebi će sve pravi kruške. Okej, klaker, i gde klaker ima da se pije? Pa pre imalo ispred osnovne škole imali su klaker. Ko bio jedan tip bradati u mantilu, da, deci malo klaker. Stari deka i baka su stajali, imali su mali zamrzivač i to su imali klaker i možda regularnu vodu ili... Čekaj, baka prodavala ili davala? A, šta? Ako su vam davali za džabe, pa nije vas davala za džabe, nije. Pa nisu bili humanitarci da dolaze svaki dan. Ne, čekaj, kao baka, kao što se sladoled prodaje iz frižidera, je li tako prodavala? Pa da, samo baš ispred kapije ovako osnovne škole. Ti kad izađeš sa velikog odmora, sačeka te baba. Sa klakerom. Kaže, sine, hoćeš klaker. I svi kažeš, hoću. Meni to, mislim... Meni to zvuči kao za nešto za inspekciju sanitarnu. To je 98. Je li vidio neko osim tebe tu baku? Znači, mene... Svi koji su išli. Tad su deca baš mnogo izostajale iz škole zbog proliva. Znaš, to je baš bilo taj nekad. Makino klakera. Ne, ja znam, ono... Standardno u poslastičarnicama boza i te fore. Pa da. Znaš? Da. I sad, ali se ne sjećam ni klakera. Ni kabeze. Ne, kabeze se sjećam, ali ne sjećam se da sam to ikada probao. Pa bilo je to jedno vrijeme kad smo bili mali, onda je skroz prestalo da bude. I da. Sad su uzeli možda da ga prave baka, neki. Ili... A na primjer, ja ni klinac bozu nikada nisam probao. Bozu nisam probao tipa do ono, fazom svoje 30. godine. I kad sam probao, bilo mi odvratan i bio sam kako neko, bilo ko može pije bozu, ali ima ljudi bre baš vole bozu. Ja bre volim ima bozu. I to kabezu, mislim da sam to probao, ne mogu se sjetiti u kom mjestu smo snimali kviz, pa je nam je neki poslastičar, kao evo ovdje se kod nas još pravi po tom starom receptu i onda smo pili, to i nije mi se svidjelo, ali ne mogu da se sjetim. Da li je bio klaker ili kabeza, mislim da je bio klaker, da mi je bio gadan. Ok, sad, znaš, ali čega se boza pravi? Brašno i kvasac. To je to. Kako da ti ne bude gadno. Ali stvari jeste jako dobro. A tu je, da. Ako si ljubite brašni kvac u kombinaciji. Nemam pojma više šta sam mislio. Ko zna šta sam popio. Boza je mutna. Da. Na to sam mislio kad sam rekao da je više ove boje nego ove. I stalno mora se meša. Je moj, pa mora, radio na mašinu 24 sata. Slegne, valjda, pa nemam pojma, stvarno ne znam. Soc od brašna. Znaš, mislim, potpuno, tako da i bozu sam probao tako, to nešto s 30 i nekom godinu, bio sam sezonu... To su najbolje godine da se proba boza, tako kaže narodno verovanje, da si ta će da ti ispod se svidi. 30, premlad, a taman tu negdje. Da se ne navučeš, da se ne moraš da budeš zreo za to. Kabezu i klaker nisam nikada probao. Ja ću da te vodim u Kruševac da probaš klaker. Ali u Kruševcu ima i dalje. Ima u tom jednom lokalu u Grizliju, našem... Kakav sad lokal malo pre bila baba... To je bilo u osnovnoj školi, ovo je sada. Sada smo u 2022. Sada mora da ispuštaju sanitarnu inspekciju. Jeste, baba otvorila lokal. Da. Ko šta možda, 50 dinara recimo, stvarno, mala flašica. Stvarno da li baba otvorila lokal? Pa jok, ko još pravi klaker sem babe? Nije lokal, postoji već 30 godina. I svi mi čudni ljudi smo išli tamo ceo život. Reperi, metalci. A, to je bilo kao... To je jedino mesto gde možeš u Kruševcu da budeš normalan. Se dobro kombinuje klaker kad pijete alkohol? Sa vinjakom. To je stan Kruševački koktel. Ali znači vinjak ne ide, da ja tebe pitam.
prvo. Ni sa čim, ja da ti kažem. Ni sa čim, nekad ne ide ni solo. A ispred osnovne škole baba prodavala klakjera, deda vinjak, znaš, si po deci. I onda to bila dobro. I onda se susretneš na raskrsnici i ovim pomešaš. Za metalci i punkere. Pazi, Slovenci su pili onaj bambu, se tako zove. To su Slovenci obožavali, piju Coca-Cola i vino. Vino, da. Da, Coca-Cola. Da, da. Neko pazi, Coca-Cola, oni su bili koktu i vino. I crveno vino. Tako je, da. Ne, ali da. Pazi, bambus je ono prvo čega se napiješ u srednjoj. Mislim, to je, ne znam, osim, ne znam, vi metalci. Pa mi metalci smo rum pili. Rum, to je ono dno dna. I onda prvi put se napiješ kod đubre od ruma i više ga ne piješ nikad u životu, ne ideš ni kolače, ni ništa. Ja bar. Ne ideš ni kolač. Ništa više. Rum kad vidim. A, više, ni u rumu ne idem, znaš. Mislim, rumka sato. Pa da, da. Ja, šta sam ja čuo? Apsolutno nemam pojma da li je ova informacija tačna. Da se vidi, poznavajući ekipu, ovde sigurno nije. A to je da se rumka sato pravi tako što uzimaju reslove svega što od svih proizvoda koje je ostalo i on samo zaliju rumom i promešaju. A kao drnč u vojci. Šta? Kao drnč u vojci. Drnč. Da. Ja ne mogu. Dobro, nisi išlo u vojsku, pa zato. A nisam on je ja, išao. Nisam ni ja, ali znam šta je. Da Mitrovica nema kasarnu, ne bi prošao pored vojske. Nisam da se sve drnče. Jel bio neko, jesi bio u vojci? Teško da je Vojas bio u vojci. A jeste, ja mislim da se drnč to zove, ima iskraćenica neka. A šta je to sad? Pa sve ono što ostane tokom nedelje, oni na kraju taj pasulje, graškove i sve ono smutljaju jedno, izmešaju i kao... Prokuvaju ponovo. Vidi ko novo. I onda... Sipaju malo kurkume. Da. Malo četa, ali... ide dobro, uz klakjar to ide. Klizne samo. I sećam se da smo mi pili tad s tim Slovencima, oni su pili kao koktu i crveno vino, neko naravno najeftinije iz kartona, ono, fazon. A mi smo pili, pošto je bilo te kokte njihove, pili smo koktu i vinjak. O, polako. I to je bila katastrofalna kombinacija. Ubitačno. Mislim, vinjak u vinjak, tečni LSD. Ali ovo je bilo, nismo se dobro proveli. Pazi, postoje ljudi koji se skidaju sa alkohola i postoje ljudi koji se skidaju sa vinjaka. I to stvarno imaš, kada se prijavljuješ, kažeš na koje si piće navučena, koje je vinjak, onda ideš u posebno odeljenje. U samicaš? Ne, stvarno. Ovo su neke interesantne saznanja. Čekaj, gde si to saznala? Ja sam studirala sociologiju, tačnije još studiram 18 godina. Malo koja si godina? Druga kao. Ne, četvrta, ostao mi je samo još diplomski, ali imali smo socijalnu patologiju, onda deo toga je resocijalizacija, onda smo išli tipa Palmotića, išli smo i pričali sa nekim ljudima koji su u problemima, neki psihičkim, a neki u psihičkim problemima zbog alkohola i najveći broj ljudi koji ima psihičke probleme od alkohola stvarno zvanično je od vinjaka. Tako da oni to zovu vinjak odeljenje, ali nije sad da ga baš... Rašo, vidiš. Ovo ja sam spreman za vinjak. Do ekipa ovde za stolom ti imaš najviše iskustva sa vinjakom. Ja nikad nisam volao nešto vinjak. Iskreno da budu. Pa ja sam ga pio možda pola godine svog života. A ja, to je već ja. Već spreman za ustanovu. To je najgore. Ali posle sam prešao na blažu vrenu. Tu sa klakerom, narednih pola godine. I od tada sam se očistio. Čekaj, vinjak sa klakerom. Znači skidaš se s vinjaka, vinjak klakerom. Predloži vam o tvojim ustanovima. I onda ideš polako, smanjuješ procenat vinjaka, povećavaš klakjer. E, ali jeste gadno. Ali ne. Prvi put mi je bilo interesantno, već treći put je stvarno bilo. Skidao se sa vinjaka klakjerom, ali nema pojma šta je klakjer. ali poenta je najbolja, a jeste gadno. Znaš, kod ga tero neko da pije to, a jeste gadno. Neko smo imali jednog u Kruševcu tuča ako ne piješ. I onda. Evo, doneću. Dobro, to se pozivam u sljedeću emisiju, ali sljedeći put kad dođem doneću klapu. E, ali što pravimo spisak, šta sve doneti? Da, šta Galebu doneti? Klapnu, klake. Da, šta Galebu doneti da ne ukrade. Da, to je već teže malo spisak. Dobro, e pa, drago mi je da smo se okupili, nismo se vas dvoje posebno, nisam dugo video, pa me zanima šta ima novo kod vas. Mislim, šta se desilo zapravo sa Akibom? Hoće da se ja sklonim. Pa Akiba i dalje postoji kao komedi klub i funkcioniše. Ekipa standup.rs, mi smo članovi te ekipe, je prešla da srađuje sa ekipom Bite Fart kafea, to je znači Bite Fart veliki kafe tu kod Pionira gde Srđan nastupa, Soul Society koji je u zgradi Bitev teatra i ima letnja scena Bitefa koja će biti na Kalemegdanu. Tako da smo mi samo iz starog prostora prešli u tri nova. U tri nova prostora. U tri nova, da. Zato što je negde ekipa narasla i sad treba već da se razdvoji
ti neki nastupi sa više ljudi koji samo Srđan može da napuni. I Jelena. I mi ostali u Soul Society-u i da bismo češće imali open mic, da bi moglo da dolazi još novih ljudi negde, da bi se scena razvijala, smo promenili taj prostor. Akiba kao Akiba postoji, neki drugi ljudi su sada došli i radi tamo. Dobro, a kakva je situacija sada, ovaj... Šta se dešava sa tobom? Ti si milion godina pravio svoj prvi tekst. I onda za mjesec dana sam morao drugi da napravim. Kako život ne pravi. Jel da? Najstresnijih mjesec dana u životu. Ajde reci ti malo zapravo o sebi ovde, pošto tebe najređe viđam. Pa ni Srđa nije da me viđa nešto češće nego ti. Ne, isto, hvala Bogu, isto. Pa ajde reci i Srđanu šta ima kod tebe. Pa evo ja ću isto, Rašo, reci nam nešto više o sebi, retko se viđamo. Galeb, ja te baš retko viđam. Baš retko. Ćeš i ti da me pitaš da kažem nešto ne, o sebi? To ja sam te vidjela prošle nedelje, ja sve znam. Dakle, ćeš da krenem. Moje životne stvari, ili ovako da pričam lep, crno, plave oči. Jel politički korektno reći čarapan danas? S obzirom da su oni iz Kruševca, za njih sve ne, godine. Ne znam kao, jel, kako, jeste, jel taj izraz... Jeste, to je nadimak ja, njihov zvanični. Mislim, jel ne znam, jel taj izraz pogrdan? Pa nije više pogrdan kada kažeš da si ti iz Kragujevca veš. Ili iz Kraljeva. A što čarapani? Zato što smo Turci kad spavali noću, mi nismo mogli da idemo u obući, nego da nas ne bi čuli ovako se izujemo kod kut Galebu u podcastu. I onda smo se šunjali i šamarali Turke dok su spavali. Opa. To je znači, jedno od šunješ po gajbi, bos. Odnosno... I ti si čarapan isto. A, da, da, sad čekaj. Je li to okej? Jeste, sad ću da ga uključim. Nego je isteklo dnevno svetlo ribicama. Isteklo je dnevno svetlo ribicama. Da, vidiš, ovo je aplikacija. Nisu platile parking, ne. Da, razumeš? Čekaj, jeftinu struju. Pa da, ovo mi... Sad im uključuješ dnevno svetlo. Tako je. Ti si sun, Amon Ra. Vidiš. Uđem. Ovde se... Disko. Galeb, bog, akvarijuman. Evo ga. Ovde se sad... Ne vidi se od ovog rastinja, ali ribice imaju mali totem u obliku galeba u sredini. I one se... Pre i posle se mole za još malo dnevnog svetla Galebu. Da, aj, poživim. Pozdrav za ekipu iz Aquascapinga. Prošli put kada sam ih pozdravio, rekao sam Aquaspace i pogrešio sam, a zapravo Aquascaping. Tako se zove cela ova disciplina jedna koja deluje, koja je veoma lepa, ali je veoma zahtevna. Tako da za one koji žele... Koja disciplina? Pa aquascaping. Dobro. Pa zapravo to je više od cijela ova džungla i sve što se dešava unutra. Kao landscaping, pa kao... Počeli smo od Rašine životne priče, smo u fazonu Raš odjebi, vidi ribice. Zanimljivo. Teško je, zapravo zahtevno je dosta. Ispod ima ceo mehanizam za održavanje od onog filtera, ne znam, boca sa CO2 i tako dalje. I tu idu sa neka čuda sa tajmerima, kao što je svetlo, kao što je, ne znam, taj CO2 koji ide unutra i onda imaju ti indikatori i šta ja znam, i fora u tome da moraš i te dohrane za biljke i što ti ja znam da stavljaš unutra, da bi vremenom to buja i stvaraš kao taj neki ekosistem, baš se pravi ekosistem i onda sjel. Moraš da uzimaš i te živuljke unutra da podržavaju koja će kad umiru, koja će da ih pojedu, koja će da čiste, koja će ovo, koja će ono. I ko to tebi održava? Ja sam jebote, razumeš, da. Moraš jednom nedeljno da menjaš vodu, na primjer, moraš, ne znam, znaš, te dohrane da daješ i tako dalje. Da im pali svetlo u sred podcasta. Da, pali svetlo u sred podcasta. Sva muka na tebe, jeba. Da, ali super je, gotivno je, ali nije recimo ono za nekoga ko... nikada nije imao akvarijum u životu i onda kao prva stvar da bude to. Jesi ti imao akvarijum u životu? Ne, nisam, tako da se mučim dosta. Samo ali... u sledećem podcastu nema ribica. Pojeo kao, sam. Nisu se lepo slikale, pa smo morali da ih pomerimo. Lepo izgleda. Znaš, to, tako da se vratimo sada na čarapana. Možemo još o ribicama, nije problem. Ok, znači šamarali ste Turke. Krenut ćemo od Turaka. Jel su imali Četenalu? Zato su ih išamali. Otili smo im Četenalu u čarapama. Ali vidiš, razmišljam sada. Kad god sam se uveče kretao kroz gajbu kao da ne probudim familiju i ideš bos, a nemaš tepih, na primer. Iz nekog razloga. Čuje se. Da. Više nego ako si u čarapama. Zavisi od debljine čarapa isto. Ako ćemo baš u sitnici. Vidi, dva profesora fizike. Zadnji put kad se šunio po kući da ne probudim ženu i dete, zabio sam sebi ekser u glavu. Tako da ja nisam stručnjak. Da li si bio u čarapama ili bez?
Pa u čarapama sam bio, da. Znači spavaš u čarapama? Ne, nisam spavao, ja sam... Ja... nisam spavao. Čekaj, misliš da sam šetao u snu? Misliš da sam šetao u snu i zabio sebi ekser u glavu? Ne, ali kako ispitivanje kao 29. Da li ti spavaš u čarapama, jeli klošar? Šta nisam spavao, njih dve su spavale, ja sam šetao. Interesantno pitanje. Ja šta si pitala? Šta još radim u čarapama? Jer Jelena gleda neke čudne pornice. Znaš, i onda to... E, ima i ta teorija da se pravi muška deca ako jebeš u čarapama. Možda to je teorija. A pošto je Srđanovo drugo dete muško... Tako, dakle, da. I udario se dok su njih dve, jel te spavale, da, što implicira da dok nisu bile njih dve išao je bos, spavao bos. Tako je, onda je obuo čarape i sad ih je troje. A nemaš ti vremena kad strast udari, nemaš ti vremena sa čarape da skideš. Zato se spava sa čarapama. Ja kad krenem, ako zato vidim... Zato se on mnogo strastveno spava. Ne, da, ja ako vidim da će biti seksa, ja navlačim čarape. Ako sam bos do tog trenutka, ja navlačim čarape. A kako vidiš da će biti seksa? U bračnoj zajednici, komplikovano pitanje. Ako u bračnoj zajednici znaš da će biti seksa tako što pogledaš u raspored. Imaš raspored i tu pogledaš. Ponedjeljak, sreda, petak. Tako je. Kad... Kako ti znaš Srđanov raspored? Pa to je raspored bračnog čoveka. Okačim ja na Instagram. Tamara okači. To do listu, znaš, kao ovaj nedeljna motivacija. Tako je. Tamara napiše danas je dan i ono to. Nego Rašu, kad si bio mlad. Da se vratimo na Turke i Rašu, pusti ti moj seksualni. Ili mišliš neku priču sa Turcima i... I ja mi ih u hostelu skoro svaki dan. Ja, ali ne zbio nizu. Kako imaš ti još neku priču? Još neku priču s Turcima da podeliš s nama. A on dečko nije pričao ništa o Turcima. Mi ga pitali zašto čarapani i kako najde priča o Turcima. Plakeri Turci. Reci što ješ početak Bune protiv Tanja. Aj, kad si napao toliko o Turcima. Ko zna da izrecite početak? Pa znam svi. Svi u ovoj prostoriji znamo da izrecite početak. Kad se ćaše po zemlji Srbiji, po Srbiji zemlji da prevrne i da druga postane sudija, to ne zovi nisu radi kazi, već radni tuci, izjelice, ali rada sirotinje raja koja globa davati ne može. I dotle znamo svi, turskog zuluma. I to je to, dotle znamo svi. Dotrpeti turskog zuluma. Ja nemam pojma. A posle toga ja mislim da i ne postoji ta pesma. Ja mislim da je to i... To će biti moj telefon koji ja nisam ugasio. Dodaj mi... Zove Tamara. Zove Tamara, kaže Srđane, danas svetlo je dan. Svetlo za ribice. Srđane, danas je petak. Izvinjavam se. A, Dora me zove stand-up da me podsjeti vjerojatno da imam nastup večeras. Možda imaš podcast kod Galeba. Javi se sad. Kada je zvoni, javi se. Javi se sad. Pa izvinjavam se što je zvonilo. Kao nije baš tolika seljačina. Samo je do pola. Ne, seljak je spalo, nije to. Ne, ja sam mislio kad se stavi na policu telefon, on ne zvoni. Tako sam imao neku. Opet, vraćamo se. Da probamo da ne zatvorimo krug na neki način. Ajde, šta želiš da znaš? Pa ništa je, čoveče. Posljednji put kada sam te video, kad smo se vidio... Svaki put kad te vidim, ti porasteš 10 cm. Strašno. Ovo zvuči znači, jako bolestno, ti porasteš 10 cm. Ushićen si kad me vidiš. Ne, ja sam ushićen. Zaboravio sam koji je ishićeno. Znači 10 cm, ok. Bože si ti doveo s podcastom. Nego oni Turci. Vi sećate kad smo pričali o Turcima. Gde su oni stavljali čarapu? Tome Medović reklamira turske čarape. Šta? A, onaj nakurnjak što je stavljali. To je bio svetao moment u ovom, na javnom medijskom servisu Srbije, kada je Oca Memedović stavljao nakurnjak. Stavio nakurnjak, da, u kadru. To je bio mali ovaj, ja nisam iskorak. On stavljao? Ne, nego je bilo dva čoveka koja su mu stavljao. Jel to je masivno prirodno. Ne, jeste, on je stavio im. Jel Šarenac? Nije a to si gledao? Jel ga pokazao? Pa nije. Mislim kad je stavljen. A, to, kad je stavljen, da, bio kadar. Ako ja dobro sećam. Ako ja dobro sećam tog postera u svojoj sobi koji ima. Ili si ga sanjao? Ne, nisam stavio. Kako smo došli do ovoga? Ne znam, ali nekako mi se čini da RTS nije uspio da kapitalizuje na činjenici da se Šarenac... Da Šarenac i... Vodi Šarenicu. A, to, da, nisu dovoljno stavili akcenat na to. Nekako ali nemam, Žika je bio brend Šarenice, mislim da kad je on otišao, čak i taj pan kao Šarenac vodi Šarenicu, svi su dije Žika.
On je nekako bio brend. Pa da. Ne znam, iz nekog stekao taj utisak. Ne znam, iz nekog razloga ljudi su njega baš mislim da ne, ja mislim da Šarenica ništa nije izgubila odlaskom Žike. Ništa. Vidi, ništa to je gledan termin na RTS-u, osim pa je gledan. Znači... Čekaj, molim te, ono na da, RTS-u. Da, na RTS-u bukvalno sve gledano, šta god da radiš. Pa zato što postoji gomila mjesta gdje samo oni imaju prijem. Tako da. Znaš šta, na RTS-u 30 godina repriziraju Srećne ljude, pa su dalje najgledaniji fazon, znaš, tako da. Znaš, mada kada pogledam neke nove domaće serije, gledala bih Srećne ljude, tako da. Ali i dalje, izvini, reci. Najgledanija stvar je kada je slagalica. Mislim da termin slagalice 10 godina nije srušen kao najgledaniji. Svako ko pokuša bilo šta da plasira... Zato što su ukinuli stolice ranije, znaš. To... Pa ne, mi smo išli pre, ja sam išao pre slagalice, tako da nikad nismo ukrstili koplje. Pa zato što ali... niste smeli, niko živ ne sme ide na termin slagalice. Ajde, ko nije smeo? Ko nije smeo? Aj popi još malo, da će da ode ovde u RTS. Aj bre, ko ne sme bre, slagalice. Sećam se dok sam radio, ne znam da koj, na kojoj to već televiziji, koliko sam kao promenio, znaš. Da ne budem se samo ja hvalim bez razloga. I gledal, no. I znaš ono, svake nedelje, svako ponedeljka, šta već stižu kao oni izveštaji gledanosti u toku prethodne nedelje. I sećam se da smo jednom prilikom gledali nešto na RTS-u je puko program i 20 minuta je bilo crno u programu, znaš, ko nije bilo programa i 20 minuta crnog u programu je imalo veću gledanost od nas. Kao, da, ljudi vole smetnje da gledaju RTS-u. Znači, znaš, gledanost RTS-a je tolika. Pa da, znači jest, da jest, ono... Ne, ali ja sam u fazonu, ja sam platila i ću da gledam. Ću da gledam. Za sve znači, pare. Kad nema ništa, ostave da ide, jebi ga. To je više decenijska navika, znaš. Znaš, kao nema ništa u programu, pa znaš se neka proći će. Da. Ne, ali sad čekaj. Ne, ali napeto je, znaš, da budeš u trenutku tu kad se vrati, da prvi saznaš šta je bilo. Tako je. Šta se desilo? Šta se desilo? Jesu rekli šta se desilo? Nemam pojma, nisam gledao, jebode, samo sam. Zato što si ljubomoran. Aj sad izmisli šta su rekli, reci da si i tad bio. Zato što si ljubomoran, što su dodani. Znaš, i onda gledaš kao onu krivulju, razumeš, statističku, kao kako sad, znaš, kao odlaze ili dolaze ljudi, kao na RTS-u crno u programu, ništa, ne ide ovako. Kao, da, ne odlaze. Ne odlaze, kao ne samo proći će. Ostajte na RTS-u, sunce tuđe. To je genijalno. Tako da, ono, siguran sam da sad ima i serija, ova hiperprodukcija serija je tako da siguran sam da, znaš, ima da. Serija za koje bolje je crno na RTS-u. Da, neće. Ne znam su sve na RTS-u. Ili su neko... Ne, ne mislim ja na RTS-u. Na RTS-u čak bilo i par dobrih. Znači, ovo nije bio dis na RTS, nego i na druge. Ne, ali stvarno jeste hiperprodukcija i onda u bodu neku. A dobro, da, ali i druge televizije komercijalne ne moraju sve... da paze. Izvini. Druge televizije komercijalne ne moraju toliko da paze što emituju, a RTS bi morao. Slažem se. Yes. Ali, naprimjer, oni su imali jutro će promijeniti sve koje je meni stvarno jeste, bila. Jeste. Ali na RTS-u dva. Jako, jako. Kvalitet. Ah, pa sad nećemo sad brojati. Ali bez obzira, odličan korak napred. Znaš, to je najprogresivnija ono stvar koju su prikazali na RTS-u posle Memedovićevog nakornjaka. Da, ostalog, da. Da, jutro će promeniti sve jedno od serija, bar meni se čini, gde ljudi pričaju onako kako možeš da čuješ da ljudi pričaju. Dijalozi su, možeš da čuješ taj razgovor. A ovo u nekim serijama, znaš, to ne postoji, čoveče, to što ti izgovaraš, tako ne priča niko. Osim Galeba možda. Osim Galeba. Da, čovjek načitan. I Čarapana našeg ovdje. Da, mi pa smo ne znam da li ko priča u seriji da. Koja... Očkalje možda nije priča neko tako. Mogli bi nešto očkalje, da. Nešto sveže. Malo da istišno. Se dotakli klakera da popričamo o babinom unučetu serije. Sećate toga? Ne. Ćemo probamo ponovo. Da dođemo sutra, daj, a ti sad pusti umjesto ovog... Kako si, brate, reci mi kako ti je bilo da napraviš novi materijal za metar dana? Stvarno mora napraviš novi materijal za metar dana? Kada? Pošto, pa za festival. Znači, 14. oktobra zvala me, mislim, Jelena iz Zakibe. Rekla 10 na sastanku. I ja rekao me na posu. I ona kaže, hoćeš da imaš premijeru za mjesec dana. Rekao, neću, nisam ništa pisao zadnje dve godine. Imam 0 minuta materijala. I on rekao, ali si oni stari navežbu, jebo si mu kjerno. E, ali nisam, čak i njega sam pričao za vreme korone. Znači, taj sam izvodio ne toliko puta, jer možda 2 mjeseca nakon sam krenuo da izvodim, je krenula korona. Aha. Tako da sam ga imao u pauzama i njega. Ali zato onih prvih 6 godina sam navežbu. Onih prvih 15 minuta za prvih 6 godina kino. Dobro, dobro. I? I ništa, ja došao do Akibi, Milica kaže, imaš novi one man show za mjesec dana.
izvini samo, mi smo bili na sastanku i pravili smo festival i odlučeno je da će, to je s prošle godine festival, da bude svaki dan nova premijera. Jedan dan je bio Srđan, jedan dan ja, Nikola Radojlović koji je isto bio kod tebe i Milica kaže, hajde da i Raša ima. I sad Milica je na sastanku i vodi sastanak, kaže, šta misliš, ima Raša novi materijal? Jer ako ne znam, ona kaže, zove ga ti, ja ne mogu. Tako da zato sam ga ja zvala, jer je Milica bila kao, ne mogu, ja ne znam, ajde ti. Ja sam rekla, on neće, onda se vrati, onda mu je Milica rekla, hoćeš. Pa ste rekli tako, pa ti možeš ako nećeš, ali bilo bi lepo da imaš. I onda taj osjećaj krivice, onako kako sam najgori čovjek na svijetu, to je ta pasivna agresija koja je dosta dobra. I onda rekao, pa ajde, moram. Mislim, baš sam sebe, onako do krajnjih grana, skonto sam da ću da budem debil ako to ne odradim, kad već svi imaju, ali baš je bilo preko granica mojih mogućnosti za mjesec dana. Čekaj, koliko si materijala mora napraviš kao za one man? Pa sat vremena. Sat vremena. Ja znam, inače ljudi kad prave one man, prvo izvode milion puta na open micovima, pa to traje i traje, a znajući da sam prethodni pisao jednu godinu dana i ono pre je samo postojalo, mislim da ne može, ali rekao, ajde, ipak ću da vidim da li sam u mogućnosti za to i onda je bilo jako stresnih mjesec dana. Pio sam i neke modafinile, kratome. To je dobra tema. Izvini, molim te. Klaker i modafinile. Fantazija. Čekaj, stani. Ovo me zanima. Mislim, zanima mi ta tema, ali ovaj konkretan ekskurs me zanima u vezi sa modafinilom. Dakle, možete nama da objasnite šta je to? To ti isto ko klaker, deli baka ispred škole. Modafinil? Da. Pa modafinil ti je legalni speed. O. Recimo tako, a? Recimo legalni. Neko iz Leskovca mi poslano. A onda je legalno, da. Iz Leskovca, zdravlje Leskovac. Ajde ovako, odmah da stavim ograde, pošto nisam stručnjak u oblasti da bih mogao da govorim, ali modafinil, kada se pojavio prvobitno, je bio lek koji je trebalo da poboljša fokus, koncentraciju, motivaciju i takve stvari. Kao, znaš. Ne baš motivaciju, ali fokus i koncentraciju bi trebalo da poboljša. I bila je varijanta ono, jedna tableta za bodeš kao, ne znam, 12 sati te drži, 8, 12 sati, tako nešto, a? To bi trebalo recimo, da bude. I da ima taj efekat, ono, znači, ako radiš gluposti, onda ćeš te gluposti jako dobro da radiš, razumeš? Da, jasno, poboljšavati. Šta god uradiš, u to te ubaci. Da, u to te ubaci, aha. Znaš, kao, na primjer, ako gledaš YouTube, onda te ubaci u gledanje YouTube-a. Tako da moraš sebe da izdresiraš da budeš u okolnostima vrlo, ono, hoću da budem fokusiram na, ono, učenje, čitanje, rad, posao, šta god. Dobro. I onda kao rokeš modafinili, trebalo bi da si, ono, osamčuki dobar, da si u fokusu. I to je nešto užasno mnogo koštalo kad se pojavilo, ja sad ću da lupim primjera radi 10 godina ili tako nešto, i vrlo brzo da li su izgubili licencu ili je Indija kupila licencu, tako, Indija proizvodi to. Indija sada da, ali kao prvi ne znam koliko godina taj modafinil je bio nešto 100 eura tableta, lupetam. I onda je to postao, da li su izgubili licencu, pa postao generički lek ili nisam siguran šta, pa onda je Indija počela da proizvodi, sad isto se zove, ali koliko sam razumio nije to više taj isti kvalitet. Da, jasno. Znaš, pa jasno. Zato ja kažem ono, kolokvijalno speed za, za učenje. Kao što speed nije više isti. Sad kad Indija prizvodi, nemaš fokus više nego se baca kadar. Sad kad izgore komentari, razumeš, ono, da nas polivaju govnima, razumeš, kao pričate gluposti. Preporučujemo indijski. Sad ne znam da li se to spada ove nutropike i što ti ja znam te kao neurostimulanse ili tako nešto. Bi trebalo zapravo da bude, ali nemam iskustva sa modafinilom, to sam htio da kažem. Pa meni deluje da tebi fokus ovako. Tu na scenu nastupaš ti da napraviš pauzu u... Pa ja sam, čim sam se probudio. Jer sam tad već bio budan. To treba kad malo se uspavaš, pa onda da propiješ da se razbudi. A kad si već budan... Otro zube fokusirano, znači to je... 8 sati. 8 sati trljao zube. Nisam izašao iz kupatila. Pa ja popio sam u 9 ujutru, možda do 2 sata noću sam bio ovako, širom otvorenih očiju. Pa si radio nešto ili si sam sedeo i izverao? Imam novi one man show, tako da sam radio. U kojem svira trubu pola sata. Ne, ozbiljno, kakav je osjećaj, kakva je senzacija, šta se dešava? Zanima me, stvarno zanima. Pa, taj prvi dan mi malo i srce jako lupalo.
Pa sam se onda... Jel, kao da je došao kod lekara, nešto mi šikao. Ako biste hteli pluća malo da mi poslušate, jer sam ustao i bio jako budan. Srce mi malo lupalo. I, to je super stvar, ali da imaš kliniku on lave pored dok radiš, dok pišeš stand-up, znaš, da te piče onim da te vrate. I to indijica. Elektrošokovim, ali mora indijac da bude. Habib. Pa i onda sam se baš uplašio, rekao da li će ovo ovako da potraje. Ali pomoglo mi je za pisanje, tako da sutra dan je bilo... Ili će koliko ti se... je pomoglo za pisanje? Pa imao sam fokus. Stvarno te drži beskonačno budnim i kovo što si malo pre objasnio, šta god radiš, tu si u tome. Znači pomaže stvarno oko fokusa, to hoću da kažem. Da, i oko budnosti. Ne, oko budnosti mislim čak i više nego oko fokusa. A jel si iskoristio taj tekst što si napisao u tom trenutku? Ili si to samo... A da nije... bi sređivao tekst ili pisao, jel si bio kreativniji kao kad si bio fokusiraniji? Pa ne znam da li sam bio kreativniji, jer ja sam imao samo mjesec dana. To je 2 minuta materijala dnevno. Ne, pazi, nije to psihoaktivna substanca u tom kontekstu. Da, nije to ono kao vutra ili nešto. Da. Nemaš ti psihoaktivni, zapravo ne znam. Ali nema, ne bi nema. Trebalo da imaš psihoaktivni rad. Ali ako ga cepiš s klakerom, onda bude drugačije. Ne, ali ako si koncentrisaniji, da li možeš da budeš kreativni? Znaš, kao to mi je sad pitanje. Jer ako si koncentrisan, ne znam, ako popravljaš sat, kapiram, treba budeš da imaš finu motoriku, to da završiš. Ali ako treba da napišeš nešto što... Opet da, jeste da, kreativno. Iziskuje kreativnost, da. Da li ti on i pojača taj kreativnost? Taj fokus oduzima ili dodaje kreativnosti? Mislim da uopšte ne utiče na to. Znači, koliko si kreativan pre toga, toliko da. Samo... Da, samo si budan. To je korektno. Vidiš, to deluje zapravo kao dobro pitanje, ali iskreno mislim da fokus u suštini nema veze sa kreativnošću. Osim eventualna dodirna tačka jeste, ono što se meni ponekad dešava, mislim svim ljudima se dešava ponekad, da kada u fokusu si, kada si dovoljno duboko u fokusu ili kada ono zađeš u fokusu, kako me gleda. A, dosta dobro. Kada se ufokusiraš. Kada se ufokusiraš, ulaziš ono što kažu ljudi in the zone, znaš, što i sportisti imaju i ne znam. I onda kada se nalaziš u toj nekoj zoni... Ti daješ najbolje od sebe. Najbolje od sebe, da. Ali mislim da to najbolje od tebe isplivava ono na čemu si najviše radio. Tako je. Znaš, kao je. Ako si recimo sportista, si trenirao mm. I onda kad uđeš u in the zone, ta ono automatski to izlazi, ta si ono u fokusu. Jesi ga ponovio 1000 puta. Da, jesi ga ponovio 1000 puta i ta to isplivava na površinu svom najsvetlijem ono mogućem. Ali ne znam, ali mislim da se to obično odnosi na te zanatsko-tehničke stvari, ne nužno... u kontekstu kreativnosti, mada... I pisanje na neki način zanatski. Pa pisanje je ogroman deo pisanja zanatski. Da, da, ali, na primjer, kada ti pišeš nešto što je scenario ili scenaristički posao, kada se baviš, je drugačije od ono kada pišeš stand-up. Jer ipak, ako imaš neku normu koju moraš da ispuniš te nedelje, taj kvalitet nije onaj koji ćeš dati za stand-up, koji je opet neka predstava koja se pravi. Ili ako radiš, ne znam, ako sam bila urednik na TV-u, postoje neki momenti koji su vrlo šablonski. Zato što moraš da ispuniš, ne znam, pola sata do sat svakog dana programa. I onda na to, ako se fokusiraš da popuniš taj šablon, da bude po tome kapiram, ali opet ne vidim da u tom strašnom fokusu bih mogla da pišem stand-up. Na šta sam ja primetio? Ja sam primetio da kad sam nateran da pišem i kada ja slobodno pišem, kad hoću, kvalitetno odstupa puno. Čak sve je glupo. Sve je glupo, ravno, ovako, ništa nema veze s mozgom. Tako da, kao izgleda da je bitno, do mene. Tako je, samo je bitno da nemaš veze s mozgom nikad. I onda to ne odstupa puno. Pravi savjet. To je to. Tako da je dobra stvar terati se, pogotovo u pisanju. I dobro je da imaš neke ograničenje. Moraš sam sebi da daješ neke limite i da se teraš. Inače, nema tog ništa. Meni ako pustiš kreativnom svom biću na volju da ono kao bude slobodno i da radi kad se njemu radi, neće raditi, nema toga ništa, neće raditi nikad. To je istina velika. To posebno kada govorimo o kreativnim ljudima. I zato su oni kreativni ljudi koji su plodni stvaraoci, zapravo imaju spoj ono i discipline i radne etike zajedno tako sa... Znaš, moraš da imaš ti voljni moment reagovanja na ideju. Koliko puta mi se desilo, najčešći primjer, apsolutno u životu, tako sam počeo da koristim tefterče. Ja.
vrlo često kad legnem uveče u krevet, ono, znaš, i taj, ti neki trenuci pre nego što zaspiš, kad ono, nit na javi, nit na snu. U čarapama. U čarapama, isključivo u čarapama. U čarapama, obavezno. Bez čarapa džabe, ovaj, da mi Turci ne čuju misli. U ženinim najlonkama, najbolje u ženinim najlonkama. Pa dobro, velika ti žena onda, znaš kao, ako možeš njene najlonke, ma pukne. Na, pukne, znaš, malo prsi izveš. Pravo, eto, tako, da se luftira. Da ne bude baš efekat staklene bašte. A to mu si mislio nešto pametno da kažeš, i tu je Srđan da usere svaku pametnu misao u bilo gde. Ovej, Tefter, spavanje. Desi mi se recimo da mi sine neka ideja ili neka asocijacija na neku potencijalnu ideju, odnosno, strava je ovo, sutra ću time da se pozabavim, da se probudim ujutru. I ćao. Šta beše, kako, ništa. Ali ja tako pišem moj stand-up. Tipa, ne znam, kada se šetam, padne mi nešto na pamet, zapišem sve u telefon i tako onda na kraju kad dobijemo to mjesec dana pred premijeru i onda krenem da vadim te crtice i onda to sklapam u jedan veliki tekst, zato što da sednem samo i da pišem, nisam navikla tako, osim kada moramo neki scenario da ispoštujemo, ali za stand-up su uvijek te neke crtice, jel desi ti se, ne znam, ono, šetaš se parkom, neko kaže nešto glupo, tebi se rađa ideja, ali to, da, momentalno moraš da zapišeš. Momentalno, tako sam počela da koristim tefterče i onda recimo pred spavanje, padne mi nešto na pamet i imam uvijek tefterče pored kreveta, ono, samo otvoriš ovako olakom i zapišeš bukvalno samo jednu asocijativnu reč. Ništa, samo jednu, ono, ne znam, znaš, čaša. Je li tako nastao podcast? Ne. Znaš kao, pričanje. Trebalo bi da pričaš. Da, pričaj. Ljudi pričaš. Vole da te slušaju. Podcast je način tako što žena više nije mogla da me sluša, ona sam morao negde da se prazi. Negde, da. A bilo je glupo da ode kod psihologa. Ovo je u stvari njegova rupa iz koje će da izraste vrba i svirala. Ni psiholog više ne može da me sluša. I onda, znaš, a glupo u zid, nemaš baš neku motivaciju. Pa si našao nas da te mi slušamo, ajde. Ovo, i onda kao internet trpi sve ko papir i eto ti, znaš. Tako je. I to, onda su ujutru kad ustanem, jedna reč je dovoljna, je samo jedna asocijativna tačka da ti onda vrati ceo niz unazad, ali mora da postoji nešto fizički zapisano. To se pokazalo i ima i taj... A to ti vrati, izvinite te, to ti vrati niz unazad, samo to jutro sljedeće, ako to staviš nedelju dana da nećeš pojma imati što znači. Da. Ja kad uzmem sad to staro tefterče pa počnem, otvaram stranice od pre dve godine, gledam, šta sam ja pisao, znaš šta ovo liči, ko bi ovo protumačio, znaš kao, možda da koristimo kao element u slagalici, znaš, pa možda tamo otkrije. Neko možda otkrije. To, ali ima taj dobar intervju sa Kasparovim, jel te, šahistom, kada su ga pitali da li je važniji naporan rad ili talenat. I onda je on bio u fazonu, pa naporan rad je talenat. I naporan rad je talenat, znaš. Tako da... Tako smo mi ovdje bez talenta. U tom kontekstu fokusa, što hoću kažem, da taj rad silni koji stoji iza, kada uđeš ono in the zone i taj fokus kad se desi, taj rad je ono što je isplivao na površinu, čini mi se. Znaš kako ja mislim, da je talenat potreban da ti postaneš stand-up komičar, a da bi ostao, treba ti rad. Da. Znaš, ti možeš pričaš, budeš smešan tu 1, 2, 3 puta, a onda da bi ostao tu gde si uspao da dođeš talentom, moraš baš da radiš. Znaš kako je meni to jedan prijatelj lepo objasnio, kaže, znaš šta je talenat u stvari? Kaže, talenat je samo da te neko vidi i kaže, ti idi, bavi se ovim. Da, i da, tu se talenat završava. Tako je. Znaš, kao, tu, to je ono, samo vidiš kao imaš sklonosti za ovo. Znači, drago mi je što mi nismo netalentovani, nego neradnici. Neradnici, da, to je poenta cijela priče. Zašto ljudi ne dolaze na moj stand-up veliki neradnik. Slabo radim. Molim. Pa Raša nam ostao bez viskija, čovječe. O, suši. Misliš na mene? Moram piše novi. Evo, sipaj, skloni tu bocu. I sad da se vratimo, Rašo, nazad na Modafinil. Koliko si ga pio? Koliko učestalo? Pa imao sam tu jednu tablu 10 dana, tako da 10 dana. Znači jedna tabla ima 10 tableta? Da, i košta 2000. A? Košta 2000, ne košta 100 evra. Čekaj, u Slobodnoj prodaji ili kod Lika iz Leskovca? Kod Lika iz Leskovca. On to pravi u kao. Jel ima u Slobodnoj prodaji kod nas tih stvari? Pa moji... meni to deluje prilično slobodno što ono što je. Ali kako ima... si našao Lika iz Leskovca koji ima taj lek? Lik je došao na konju. Google, Modafinil, Srbija. Ali ako legalno što nisi kupio po deci. Aha, on ima na Facebooku kao stranicu Modafinil. Najbolje svoj sajt ima čovjek. Bre. Svoj sajt. Ozbiljan preduzetnik. I to je odmah, to je dobar znak jer se on fokusirao na svoj posao dobro, znači on koristi to.
Tako da je... Ne mogu, znači, on troši svoju robu. On je našao. Kako si došao? Ko zna šta je on sad priznao? Ja znao da, iz da li možemo da provjerimo da li ovo legalno pre nego što bude temitovali? Raša mi neće izdržati u zatvoru. Ja ili čovjek iz Leskovca, zavisi ga. Ali lik ima sajt, pa dobro, to je dosta slobodno. To delo je legalno. Čekaj, ajde sad da... Čekaj, on tebi to Beksom poslao ili kako, ono, nekom kurirskom službom? Ili došao on, jel ti došao na vrate ili poslao kurirsku službu? Poslao kurirsku službu. Ali ima više sajtova, ne mora iz Leskovca, mislim. Da, ima. Ja nisam nje znao da kad naruči da će iz Leskovca da stiga. Možda je samo registrovan u Leskovcu, ali ko zna. Ja, dakle, plaća manji porez. Iz Monaka. Iz Indije, znaš. Nego... Nije stiglo odmah za dva dana. Ne, u stvari, od ovih prvih što sam naručio mi nisu poslali dva dana i onda sam rekao... Ovi ne koristaju i spavaju. Ne mogu da vas čekam. Čekaj, e sad... Ne, ovi nisu fokusirani, ne radi roba. Znači. Sad kad krenu kontraindikacije neke poslije jedno dve godine, znaš kad... Ili su ovo kontraindikacije. Pa aj sad ovako, izvini, ovo me zanima. I nas, moram da kažem i nas. Dakle, 10 dana si koristio. Da. A imao si metar dana u kojih 10 dana od tih metar si koristio? Posljednjih 10? Kao za foto finish ili prvi deset? Čim je stiglo, bre, pa ne znam kojih su to... Jer nije imao 6.000 dinara za cijel mjesec, znaš? Kao, evi ga. Očekaj, stani, okej. Okay. Jesi se potrošio na početku ili na kraju? Pa pri sredini, ili pri početku. Kad si ostao bez posljednje tablete... A to nisi kalkulisao, što nisi 5 na početku, 5 na kraju. E, jeste gledali onu seriju, ima i film, čini mi se, Limitless. Fokus, da. Galebe. Eto, znaš tu seriju, Limitless? Okay. On je lik što kao popije magičnu tabletu, pa je kao sav pametan glum i on je Bradley Cooper. Bože, okay. Sačuješ šta ti ima, gledaš. Ima on glumi u filmu, a ima i serija. I on naručio tabletu od lika iz Leskovca. Da, ti dečko gledaš. Pa ne, taj film i ta serija su rađeni po Modafinilu. Modafinil je zapravo inspiracija za tu seriju i taj film. Ne vidiš, Šašo, ti ćeš jednom nekom biti inspiracija. Tebra, od kad si ispričao da si gurao picu u videorekorder, ja te ne slušam više ništa. Sam to pričao. Nego si pričao. Jebote, šta sam sve pričao ja ovde. Znaš, to je ono, više... Hranio Ninja Kornjače, gurao picu. Ne, nisam mislio da je nešto drugo. Logično je da su Ninja Kornjače. Najlogičnije. Jer sam pričao da sam govorio viku u šak... Jesi, sve si to otvorio dušu. Moram neki filter da stavim. Moraš pohitno, da. Da zapiši ti kad izgovoriš isto rečenicu. Tako je, ili neko dugme ispod, razumeš, koje će automatski da blokira reči koje sam u softveru uneo. Dakle... Ajde, ove, koliko dana je ostalo do nastupa kada si ostao bez posljednje tablete? Znači, i ogam pokušava se zove ono što odi timeline. Tanja Vojtehovski, ono, život priča. Nazva. Kako ovo zvuči, kada si ostao bez posljednje tablete? Dobro, Galebe, moja majka će da sluša ovaj podcast, mislim stvar. Znači, tvoj život ličio. Ispod je Raša tabletoma na boci od 10 lekova iz Leskovca. Da li te je vuklo da kradeš kad si ostao bez posljednje tablete? Da li su te prijatelji prepoznavali? Si smršao. E, to vrlo moguće. Čekaj, kako si spavao ako si 10 dana pio Modafinil? Teško. Pa, tačno na vrijeme sam popio, pa sam znao kako radi, tačno. Posle se i ovo... Prvi dan je bio zajeban, a drugi... Da, posle srce više ošte nije lupo. Naviklo se telo na Modafinil i posle je bilo sve ok. Šta si sanjao? Ništa. To verovatno ništa. Ne, ali sam jeli milicu sam sanjao. Kako stoji, preti prstom. Jo, majko mi. E, pa posle sam kratom pio. Ne znam, znaš kratom. Šta si pio posle? Kratom. To sam mislio da ti donesem, ali nisam imao kesu, nisam bar hteo onu običnu kesu da ti stavim. Nisam imao kesu. Ja moram ovu priliku da zamolim Milicu Mihajlović, naše producenta, da ga ne tera više da piše bilo šta umreće od tableta i od supstanciji. Sačekaj. Kako je drugačije da ne pišem za mesec? Da. Ja krenuo sa klakirom, a vidi ti kakav je brez nalaca. Klakir vinjak Modafinil, kratom. Sem Modafinil. Dakle, Kratom. Šta je to? Šta je kratom? To je čaj koji raste u Indoneziji, Baliju i Tajlandu. Isto iz Leskovca u tim šumama. Okay. Nije to ono drugi iz Amerike što radi u LinkedInu. Isuse Hriste. Bito je da radi u LinkedInu. To znači da pametni ljudi to koriste. Ne, on je sjebao koleno na basketu i onda umjesto lekova to se koristi za bolove pre svega. E, mislim, nije smešao se smeo zbog nje, izvini, ja. Te samo nastavi. Pa čekaj. Rašo, jesi ti povredio dok si pisao ovaj nastup? Jesi ti sjepo koleno? Imao sam duševne bole. Ne, ali pazi, svi vežu kupus kad ih boli koleno, Raša, tajlandski čaj što je donao lik iz LinkedIna, jebe.
Ne, ti nije rekla mama da staviš kupus. Što to ne po tajlanski čaj? Tegaj, poslije ti pitaš da piješ za mamurluka. Kupus izvuče otok, a ovo te popravi. Kupus je samo za otok. I, kad zna se to šta popravlja, nemoj tako din čave. Izvini, molim te, što preuzimam tvoju ulogu, samo ovo da ga pisam. I više ništa. Jesi kombinovao ova dva? Taj... Ja sam bre pa prvih tih 10 dana. Sam uzao sve što mi daš. Možda 5 je bilo kombinovano. Ne, čekaj, šta radiš sa tim čajem? Šta te je bolelo? Ja moram dođe da slušam njegov mesec dana. Čekaj bre, Jelena, polako, to čovjek završi. Kratom, sam mi, što više ponavljam, kratom zvuči mi sve poznatije. Vidi, poznavajući i tebe, garant stari, garant si ga probao, bre. Znaš, kratom, što više ponavljam, to mi sve poznatije zvuči. Pa kao mačo, u tom je, znaš, mačo. Aha, u tom obliku je mleveno i samo razmutiš u vrućoj vodi. I? Malo razmutiš u vrućoj pa dodaš hladnu. I onda malo limuna kapaš da se poveže taj kratom s limunskom kiselinom jer tek onda radi. Dobro. I onda popiješ i onda si lud. Lud? Pa, blago lud. Opiši mi. Radomire, kao... to tebi nije trebalo uopšte. Koje? E, trebalo mi, ne bi napisao on men bez toga 100%. Ozbiljno. Mislim, možda i bi, ali znajući sebe... Blago lud. Teško. Ili tako makar pravdam čekaj, svoje... Čekaj, jel si fokusiran ili si pa, opušten? Sad sam ga pitao da opiše, da. Pa ko... Osmina eksera. Osmina! Osmina! Precizniji odgovor od ovog nećete dobiti. Znači osmina. Hiruški precizno. Ja bih molio moje roditelje da zaposle čovjeka u apoteci. Da... Ne, a, okay. Sam su mi trojica. To pretpostavlja da znaš šta radi jednog eksera. Pa dobro, to mi je jasno, ali osmina. E ti jasno? Meni je. Osmina eksera, okej. Okay. Pa da ti, znači, imaš, u stvari imaš dve vrste kratoma, dnevni i noćni. Kulošci. E pa sad zavisi zašto ti treba u životu, kudi treba da se malo smiriš, onda piješ. Taj večernji, imaš zeleni, beli i crveni. Beli je valjda dnevni, a zeleni je noćni. A crveni? Tako nešto. Crveni je onaj popodnevni. Crveni za slučaj nužde. Nešto. Znaš, između. Kao otpakovati u slučaju nužde. Za posle nedeljnog ručka, posle supice i piletine, malo zvekneš kao. Ovako. Znači, svi su za antibolovi, ali jedni te samo opuštaju, drugi ti daju fokus. Kad smo već kod toga, si probao kamagru, brate? Ne. Okay. Pa nije on manijak. Ne, pa ne znam, je biga. Ja samo poslovno i stručno uzimam stvari. Čekaj, šta je, ali kamagra fokusira? Nemam pojma, samo vidim... Fokusira jedan deo određeni tela. 10 cm poraste. On baš fokus udari. Onih 10 cm kojima sam govorio, fokusira kamagra. Ona baš fokusira. I svuda vidim po banerama kamagru, ali nikako da sretim nekoga koji je probao kamagru. Pa zamisli još da je na sve ovo zeknuo kamagru. E, ali ispod svakog tog prodajem kamagru i kupujem i laptopove. Ja ne znam da li je to isti čovjek. Šta? Da, prodajem kamagru i kupujem laptopove polovne. Da li je to isti čovjek? Na banderi su dva oglasa. Otkuplja laptopove, aha, prodaje. I, aha, ili možda samo isti čovjek lepi. Pa isti čovjek sigurno. Možda su platili jednog studenta koji to ide i lepi. I lepi i onda više ljudi plati istog studenta, podele se i onda on lepi, lepi više isto, stvari. Da. Kao što inače ovi plakateri. Tako je. Lepe gomilu, da, stvari. Ne. Kako smo rešili ovaj problem? To ti rešeno. Imate još neke nedomice, šaljite na vlasti. I šta si onda probao pred premijeru? Ništa, tad sam bio... To je to bilo. Normalno. Bio si zadovoljan sa tim. Mislim, 3-4 dana sam bio. Ok, neka, koliko je dana ostalo od posljednje tablete do One Man Show? Od tablete 15 dana. Znači, na polovini si negdje, na sredini si. U prvoj polovini si... A čaj? Si... Kad... A čaj? Pa znači, pet, znači ovako, sačekaj, stiniče, sad ulazimo ovako. Dakle, u prvih 5 dana mu je stigo modafinil. Dakle, znači, peti dan si počeo da ga piješ, pio si ga 10 dana, to je 15, dobre, još 15 dana, to je metar dana, rešili smo problem. Smo, onda je bio čaj posle tableta. Znači, naravni tablete, dana, pa poslije... 10 dana čaj, pa 5 dana slobodno, pa na. Ali rekao je da je pio čaj u isto vreme dok je jeo tablete. Dobro, baš se osjećam kao narkoman sad kad ste me napali. Meni je sad neprijatno, ja sam isto toliko pisao nastup, šeto sam sa psom, jebote, i vratio si kući sebe. Ne, znaš kao, ovo nije podcast, ovo je intervencija. To ima razlog što Srđan piše za Ivanovića 5-10 fora svakih dan zadnjih 10 godina. A ja zadnjih godinu dana pred taj one man sam ništa, ležao depresivan jer nemam nastupe i osjećao sam se prilično beskorisno. Mm-hmm. I onda ništa nisam pisao skoro uopšte i onda za mjesec dana sam morao to nekako da porodim pa sam onda pokušao i na te alternativne načine da uradim. E sad ono što me zanima jeste kako si saznao za to?
Kako ti je palo na pamet da kao sad tražim modafinil baš? Si kao znao za modafinil ranije? Da, kad sam spremao zadnje ispit. Da, ti si umeđu vremenu i diplomirao je. Da, završi filozofiju, tamo čuješ za razne stvari, znaš. Da. Posle 11 godina. Ali... Znam, znači taj deo više u stand-upu ne može da bude. Nije, taj sam za prošli završio. Ali nije, nisam tad za faks. Tad sam bio fino... Da si bio čist čovjek, da, tad sam bio filozof. Tako sam se posle upropastio, ali ne znamo dakle mu definilo. Ovo kratom su mi doneli, rekli pi. Da, da. Ja sam pio. Tražio si pomoć i dobio si pomoć. A modafinil, ne znam, možda iz nekog razgovora i onda sam tražio kako budno šta već i to je prvo što je iskočilo. Ali misliš da je to sve doprinjelo tome da izgleda tvoj nastup sad ovako kako izgleda? Pa ne znam. Ne znam, možda sam ja bio samo previše uplašen, pa sam onda pokušavao na sve načine, ajde neke stvari da pokušavam, misleći da sam od sebe ne mogu možda za mesec dana to da uradim. A moguće da sam mogu, nego samo sam, eto, iz tog straha da neću da stignem, jer pred širokim auditorijom svi čuje. I kako je prošao taj prvi nastup? Pa imalo je tu stvari još neke stvari. Ja sam se i na druga... Nije, ovo je bio samo... pritisak od drugara bez unošenja supstance, jer ja sam rekao, požalio sam se drugaru, Milica me napinje da mora napišem novi van meni, on rekao i treba te napinje, ti si len čovjek, treba da radiš, evo ja ću te napinjem svaki dan koji mi ne pošalješ, majko Mila, stani tu gde si, svaki dan koji mi ne pošalješ 2 minuta dužan si mi 50 €. I koliko si mu na kraju platio? To je bilo nekim kriptovalutama. Tačnije, Eto, dakle, modafinil, razumeš? Zašto sam ja uopšte pomislio da čovjek koji pije modafinil nema kriptovalute? Dve minute su, inače, mi smo, ja sam to računao nešto, dve minute su jedna kuca na četiri strane. Dve minute stand-up. Da, zavisi kojom to nije govoriš. Previše, realno. Da. Kad tako gledaš, ali previše kad moraš da sklopiš to u sati. Da je to kao za svaki dan, to isto. To sećam, prvi dan sam ispisao tih 2 minuta i poslao i baš bio srećan i rekao, fuck, sad još treba ovako još 29 dana narednih to radi. Da. Ali pazi, 2 minuta, koliko punchline-ova moraš da imaš u 2 minuta? Pa ne, mi smo to računali da ja 4 strana one-linera. Sad zavisi kad imaš drugačiju priču, kad imaš neki storytelling, to je drugačije. Znači, ali A4 one-linera. Sa nekim proredom i sa one tri tačkice između, to je, recimo, ne znam koliko ti stavlja. Dobro, to je, pazi, kad pričaš scenaristički, kad pišeš za Ivana one kad pišeš, mislim da, recimo, ja, ko je to pričao sad, da li Džezelnik ili neki komičar koji piše one-linere, dobro, Džezelnik priča sporo, ali mislim da je on pričao da mu je za one man show trebalo 83 ili 87 one-linera. Ili Jimmy Carr, neko od njih dvojica. Da, oni su svi one-lineri. Dobro, ali opet Jimmy Carr ima onaj deo nastupa kada priča sa publikom i sve da bi razbio dinamiku, da ne bi samo išao na one-linere. A Jazzalik nema, Jazzalik ima samo one-linere koje priča po priču sporo, tako da Jazzaliku treba 4 one-linera za one-man show. Da, ali provalio sam, gledao sam poslednji njegov specijal i shvatio sam da je taj koncept one-linera na način na koji Jazzalik radi malo prevaziđen. Jeste. Malo prevazio. To je Rodney Dangerfield radio 70 nekih. Znaš, ono, prvih 20 minuta, pola sata, negde zapravo to ima smisla. Da. Ali duže od 20 minuta, znaš, ulaziš u tešku monotoniju. Posebno što on ima vrlo specifičan ono tempo, vrlo specifičan taj delivery i uvek je isti. Mada on često poentom na kraju iznenadi. Ne očekuješ baš u tome. Ali ta ritmičnost, kad je ono, ja sad oprostite bubnjari, ali ti kad ga očekuješ na kraju, koliko god bila je dobra fora, nećeš se nasmejati. Ti očekuješ trmtrtrš. I fora u tome što on se oslanja puno na taj shock value. Znaš, kao to je kod njega taj šok koji on ima u tim svojim nastupima. I što strava je, mislim, on je stvarno jedan od najboljih u tome, nema greške, ali kad to traje 45, 50, 55 minuta, obično ti američki su ono, 55 plus 5 minuta bisaka, znaš, to je ono, 55 minuta, ti si na 35. već oguglao. Ali s druge strane imaš one-linere Steven Wright i Mitch Hedberg koji su ista forma, ali potpuno drugi. Ali oni nisu nikad, ja nisam nikad Mitcha Hedberga gledao Čuku vremena komadu, ono to 20 minuta. Možda pola sata nekom. Mislim da oni nema, nijedan specijala Steven Wright ima i nigde ti nije dosadno i nigde ne očekuješ. Ali znaš šta, ja i nikad sam gledao, za mene to bilo novo tada. Da, dobro, da. Za mene to tad bilo novo i oni su mi ono revolucija u svemu tome.
A ovaj, jesi ti svestan kad smo, kad si prošli put bio, dobro, da smo pominjali Norma McDonalda i on je sutradan umro. Sutradan umro, da. Sutradan umro. Fokusirali smo čovjeku. Jebote. Znači da ga nismo spomenuli, bio bi dan danas živ. Šta mislim kako život će biti Raši? Da. A, znaš, sva sreća, pa je Mitch Hedberg već umro. Da, ali Jezelnik ne. Jezelnik jebi ga. All right. Žive i on. I on, on živi, da. Yeah. E, a ovaj, ali za, znaš kako sam se sjetio sada Nora McDonalda? Zato što kao bio sam u fazonu, jedna A4 stranica, jel te je kao 2 minuta ono one-linera, a onda se, sjetio da Norm McDonald imao foru od 12 minuta. Znači, da, ali on ima taj kao one-liner storytelling neki izmešano to sve. Ali on je imao 12 minuta bez punchline-a. Znaš ti šta je u specijalu? Ali nije to bez punchline-a. To su sve sitni punchline-evi. Ne, ali on je imao, ne, ima, baš sam gledao na netu, ima kao njegov taj, kao ono, dekonstrukcija Norma i fora, ima kao ta jedna koja je baš legendarna. Sa posljednjeg njegovog baš specijala. Ovaj, gde imao, Hitler's dog. Tako nešto, daš. Imao je kao 12 minuta, nije imao punchline, imao je setup, 12 minuta setupa. Ali ti moraš da mnogo veruješ u sebe da bi mogo to da izvedeš, jer taj punchline mora da bude dobar da ovo što ste čekali 12 minuta ti zakucaš. Mi imamo brže punchline, pošto ne verujemo toliko u sebe. Znači 12 minuta setupa u specijalu, burazeru, razumeš? I da imaš delivery punchline koji ono pola publike ne skapira. Da. Dobro, Norm McDonald je stvarno bio specifičan i on je baš... nedovoljno cenjen komičar, čini mi se. To je advanced. On je više cenjen među kolegama nego među publikom opštom na svetu. Ali on je stvarno... To jest, ali to važi i za muzičare. Znaš, imaš muzičare koje slušaju svi. Dream Theater, recimo, koji slušaju muzičari. Muzičare koje slušaju muzičari. Tako je. I muzičare koje slušaju kao koji su... A ja koji čujem dva neparna ritma, mene boli mozak dva dana. I to je to, razumeš, da tu Dream Theater i to. Kao kaže on, nevici, ovi greše. To, znači, tako da Norm McDonald je bio u tom kontekstu, ono, znaš, i sad je fascinantno kada razmišljaš o procesu stvaranja takvog materijala. Dobro, okej, okay, to je ono što mi se dopada kod Amerike, što oni imaju taj drill, vrate, oni nastupaju, znaš, nastupaju nenormalno mnogo, jebote. To je ono nešto što smo htjeli sad uradimo sa ovim novim klubovima, razumeš, da imaš i manji i veći prostor, gde u manjem isto možeš da probaš i možeš češće da imaš... nastupe. Meni je, na primjer, iskreno najviše značila, mi smo imali turneju Marina Orsak, Miranda Lončar i ja, jedna Marina iz Hrvatske, Miranda iz Bosne, ja sam iz Srbije, mi smo imali turneju po SFRJ i nastupali smo svako veče, mjesec dana. I to je bilo jedini put u životu da sam stvarno svako veče, i pritom to ideš iz škole, jedan dan si u Sloveniji, onda si, ne znam, u Sarajevu, posle toga dolaziš u Beograd i stvarno je bila... jedna jako velika škola. Moraš da naučiš da u svakom trenutku ti moraš da izađeš na stage. Nebitno je da li ste kasnili, da li ste izašli. Mi se ovdje uljuljkamo u našem klubu. Znaš kad je, dođeš, negdje je tvoja publika i sve, ali ovo je, u jednom trenutku si u Poreču gdje nastup počinje pa kad se ljudi okupe. Pa kad dođu pa znaju. I onda jednostavno ljudi se spontano okupljaju u klubu i dolaze i počne nastup kad se okupi lokalna ekipa i ti kreneš, ne znaš ni šta je bilo, tako da... Ja sam bila američki komičar. To, američki komičari, pogotovo i ovi manje poznati, to oni nastupaju svaki dan na raznim mestima i to je ogromna rutina koju ti stekneš ako počneš da nastupaš 21-2 godine po tim klubovima, ti si do 26. nastupao milion puta. A ti u New York i Londonu 3 puta za večer možda nastupaš. Da, to se da kažem, da, oni imaju, oni nastupaju svaki dan i to 3-4 puta za večer. Tako je. Tako ako ne u istom klubu, ono menjaju lokacije, New York, na primjer, je poznat po tome. Ono. Ti na jednom nastupu, ako imaš dobro pripremljen tekst, ti na improvizaciju i na neke ideje na tom mjestu dobiješ još dodatnih 10-15 minuta. Zamisli da nastupaš svako veče i da ti mozak konstantno u modu stand-up komedije. Samo iz toga izlazi. Ne bi ti trebali svi ovi lekovi. Znači, bukvalno se ne bi drugilo se. A ne, pa da, to je tako. Sad, ti sad imaš celu novu generaciju komičara koji se pojavili, recimo Andrew Schultz, ne znam, onda oni Mark Normand mi je strava od tih novih, razumiješ? I ti vidiš, sad ja ih zapratim sve na Instagramu i šta ti ja znam, i ti vidiš, burazeru, oni svaki dan to. Šta oni izbacuju kao ono dampove neiskorištenog materijala, svaki dan minut na Instagramu tako izbacuju nečega, jebote, razumeš? Potpuno nenormalna količina produkcije. Da ono što ti na kraju vidiš u specijalu je zapravo ozbiljan rad stoji iza toga. Znači, to je, mislim, što ono ljudi najčešće ne kapiraju, posebno ovde. Znači, ovde se i dalje u velikoj meri komedija kapira kao, znači, ono, imaš zabavnog teču na slavi, kao, znači, mogu bi ja to. Mogu bi ja to, kao, znači, ako moj drugar baca fore.
Znaš, i da još uvijek smo negde na tom nivou. Ali ja mislim da smo mi za sve na tom nivou. Mi se često žalimo kao komičari da ljudi stalno ni podoštavaju naš posao, ali mislim da je to za sve. Ljudi misli da su doktori, pekari, znači ono sve jednostavno. Ljudi za sve misle da su bolji od tebe. Tako da humor radi još malo, zato što još smo dodatno, ali nešto primeti, mi smo se mnogo žalili oko toga i oko komentara, jer najduhovitiji ljudi su oni ispod naših videa da nam u komentarima objasne kako mi nismo duhoviti. Tipa, bilo je zabavnije na sahrani mog teče, ali znaš, i 10 takvih ljudi koji napiše komentar misli da su duhovitiji od tebe, ali tako je, svi smo u istom problemu. Koliko ljudi samo misli da može da vodi tvoj podcast? Koliko ljudi misli da su novinari ako postave niz pitanja, ne shvatujući da treba da postoji jedna cjelina u tome i neko znanje? Da se dođe do tog pitanja. Da. Meni je jedan od najjačih komentara ikad na internetu bio, ne može srpski rap i srpski stand-up. Koliko je to glupo, ljudi? Koliko to nema? A s čim je to povezano? Neko je napisao ne, kao, ne, kao, ne može na srpskom jeziku da se repuje i ne može da se izvodi stand-up komedija na srpskom jeziku. Znači. Ali evo, naš hip-hop je pokazao da i tekako može. Da, hip-hop je pokazao stand-up nije. Ne, hoću kažem, znači, ali šta je bilo sa hip-hopom? Naš hip-hop je imao evoluciju ono, od kraja 80-ih, početka 90-ih, neprekidnu. Znaš, neprekidnu, bukvalno. Znači, mi nismo još dovoljno evoluirali. Pa ali, 2030. Znaš, ono što, to sam teo kažem, ono što se meni strašno dopalo, baš mi se dopalo, to nije dobar atribut, strašno, baš mi se dopalo, dakle, jeste što ste počeli da objavljujete ove specijale, video specijale na YouTube-u. Da. To mi je baš do jaja. Ono. Vidio sam da ste postali kao prilično redovni, sad kao gledam vas dvoje. Kao. A samo ne, Nikola Radojlović. Ja mu nikad neću izbaciti, jer ja mislim da postoji jedan snimak koji smo mi radili za festival, meni je to, ja ne mogu da ga pogledam. Jer, na primjer, tačno vidiš razliku, ja mislim sve okej, okay, komišar, znači ovako, ali na tom snimku, ja ne znam, tu je kamera, ja nervozno pričam, nevjerojatno brzo. Vidi svoje nedostatke, da, ali i to onda, publika ne vidi tako. Da, ali ne znam, ja, na primjer, to kad sam pogledala, ja nisam takva u klubu i onda ja razmišljam da li bih ja došla da vidim ovu osobu. I uopšteno, kad imamo neko snimanje stand-upa, na primjer, tačno se vidi Srđan koji je godinama pred kamerama, znači, totalno dođe, shvata da je to snimanje, smireno priča, a ja znam znači, bukvalno neke facijalne ekspresije, neke onako gledam i kao, i onda su svi hoćeš da snimiš ovaj tvoj prethodni materijal, reko neđu, nek dođe neko u klupa, nek me gleda. Ne znam, mislim da nisam spremna da to snimim. Vi ste svakog ja časa za to što ste uradili. Ja mislim da grešiš. Svako vidi nedostatke u svom bilo kakvom javnom nastupu i bude mu neprijatno zbog tih nedostataka, ali to publika u suštini ne gleda tako. Ja sam na primjer đavo iz Jagode, sam 3 nastupa snimio, pa sam birao na kom imam najmanje poštapalica, na kom sam najmanje fora pokrešio i tako. Nije to baš... I na tom festivalu ja sam prebrzo pričao, jer sam teo previše da ispričam za kratko vreme, brzo sam zgovnuo sam neke fore. Nisam ja zadovoljan. Na primjer, festivalskim snimkom nisam ja prezadovoljan, isto mi je blago neprijatno kad gledam. A čekaj, ali festivalski snimak je na velikoj ono, Vuku ili... Ne, ne, u Akibi. U Akibi isto, to je sada kada se ode na standup.rs, YouTube ima od svih nas klipovi, to posljednje što se vidi osim Nikolinog specijala i njegovog je to, pošto 10. festival kad je bio... To je bila godina kad je bila korona, mi smo hteli da idemo na Sava centar i da bude ogroman festival 10 godina našeg grada, međutim nije moglo i onda smo sa Novom snimili i to je bilo na TV-u i onda su nam dali materijal da iskoristimo za naše društvene mreže. Da, ali vidiš, vi posmatrate to u kontekstu kao evo, te trenutne situacije. Znaš, mi koji stojimo sa strane posmatramo u kontekstu posljednji put kada smo videli nešto što je bilo ekranizovano, bio je onaj Comedy Central. Da. Da. Znaš, da. Što, u odnosu na to, ovo je ogroman korak napred. Jeste. Ogroman korak napred. A ko zna šta će da bude sledeći korak napred. Znaš, i do ono što mi se dopada jeste što zahvaljujući, ne znam, Ivanoviću, zahvaljujući tako nekim stvarima, znaš, ti još neki, još neke osobe, znaš, isplivate na površinu mnogo brže nego drugi, znaš, s jedne strane. Komedija je bila takva do skoro da jedino ako dolaziš redovno u klub, upoznaješ se sa drugim komičarama, sa lepezom komičara, sa karakterima njihovim, sa načinom na koji pričaju fore, jer, znaš, nije isto slušati Johnny-a one man show, slušati Johnny-a na crnom humoru. Da. Znaš, razlikuje se. Mora da odeš više puta da vidiš istu osobu da bi počeo... Johnny je Nikola Radojlović. Dakle. Da. Da dobiješ dimenziju jedne osobe i onda naravno time se već vrlo sužava spektar publike. A kad objaviš na YouTube-u, brate,
Znaš, tu je ono... Da, ali znaš šta, ja ne znam, ja se dalje divim ljudima koji... Ja sam na društvenim mrežama, tu sam, kao objavljujem stvari, sad sam se upustila u TikTok, koji je skandal. Znači, neko mi napisao pre neki dan, babi, idi čuvaj unuke. A dobro, ljudi su zli na internetu. Ne, a i ti si na TikToku. Ne, prvo, TikTok je skandal, zato što ja sam šokirana, svaki treći komentar je svima ubi se. Što, stvarno? Da, da, da. Znači, najveći broj komentara na TikToku je ubi se, meni sa 35... Neprijatno mi je, ali nemam 16 i da mi 200 ljudi napiše da, taj komentar i mislim da je TikTok najtoksičnija društvena mreža. To je toksično. Da. Ja sam bio ubeđen da je najtoksičnija društvena mreža Twitter. Nije. Ne. Nije. Ne, zato što su tu stariji ljudi koji pričaju o politici, a TikTok je, TikTok je ono što ja... Opasnije zakačim. TikTok, to je poenta. Opasnije je TikTok zašto mlađi. Mlađi su ljudi i baš onako, ne znam, ta dete koja meni napisao ima 16 godina. Prvo je rekao imam 35, tehnički izvodljivo da budem mama, ali kao u redu je. Ne znam, meni se samo jednom desilo da sam imala problem sa botovima. To je bilo kada su bili oni protesti, kad je bilo zatvaranje 2020. pre izbora, posle kada smo išli sve da lomimo. Ja sam prvo napisala, jedan tweet bio je RTS, vaše pravo da Jackie Chan. Zato što su pustili Jackie Chana dok su bili ove izbori, dok su bili protesti, pardon, i kao to je prošlo solid i onda sledeća je bila neka fora o predsjedniku. Tu noć i dan posle toga, ja ne znam, to je bio komentar za komentarom. Posle toga su krenule i neke privatne prozivke, znači pisali su neki ljudi koje ja ne poznajem, ali koji znaju mene i znaju gde mi mama radi i znaju tako neke stvari. Ja sam to obrisala. I znam da sam zvala Srđana u tom trenutku i bila sam kao, šta ti radiš kada to tako krene, jer njima je to svaki dan. No, svaki na Twitteru dan, ima na svaki dan. Mi smo utrnuli. Meni lik pošalje, ubiću te pištoljom, rekao, nadam se da pucaš ko što pišeš. I onda, znaš, ali smo prijavili na kraju to VTK, to ja je svaki dan. Ja sam i tebi pisala kad je bilo ona, ne znam da li sećaš, sa četnicima o istoriji kada su krenuli, kada je bio onaj moment. Ja sam i tebi pisala, ja sam bila u fazonu, kako izdržiš? Ja iskreno ne znam, okej, meni je to prvi put kad su se dotakli lično mog života, ajde ovako, to amputirana ti harizma, znači znam neke stvari, umri debela, kao sve to okej, znaš, ili dokle taj ž moment, sve okej, nisi duhovito umri, okej, ali kad dođemo već do toga da piše neko sa vrlo ličnim podacima, ja sam fascinirana kako to izdržite, jer ne znam, ja na primjer... I dalje Milice, kao ajde da snimimo, ajde da izbacimo. Ja verujem da to jeste dobar tekst. I publika koja je bila kaže da jeste, ali... Znaš kako, je... ja iskreno mislim da sam negde u specifičnoj situaciji. Zato što pre nego što sam počeo da radim podcast, skoro 20 godina sam radio u medijima. Yes. A pre nego što su bili online mediji, radio sam u medijima. Znaš, pre nego što su bili digitalni mediji, njega radio sam u medijima. Njega su pismom vređali, telegramom. Su te vređali sami pismima? Ja sam dobio pisma. Znaš, ono, 2002. treće, 2001. druge, treće, četvrte, dobiješ da, bi te se pismo. Da, neko... nečega? Ma ne, sećam se, sećam, znaš. I ovaj, pa sam onda dobio mailove. Da, ali znaš, dobro, razlika je ti si zaslužio, mi nismo. Da, i to što kažeš. Mi smo dobri ljudi. I onda, znaš, i onda kada su se pojavljivale društvene mreže, pa dok su društvene mreže dobile na ono, dobile uzele maha, jel te, dok se sve to, pa dok su počeli se pojavljaju komentari na društvene mreže, pa dok su mediji skapirali društvene mreže, pa počeli mediji da objavljuju nešto o društvenim mrežama, pa su u to vreme i mediji na svojim sajtovima počeli da prave koje elemente za delove za komentare na svoje tekstove, ja znam, i onda ti u tom trenutku sa 1-2 imaš postepeno, imaš ono gradaciju zapravo toga, znači od jednog pisma mesečno do ono milion komentara dnevno, znaš, kao imaš gradaciju. Da. I onda ti kroz tu gradaciju prolaziš postepeno i navikavaš se svakom novom tehnologijom, se negde navikavaš, a s obzirom da ono sam poreklom samim nema podudaranja velikog, razumeš, ni konfesiono, ni etnički, ni rasno, ni na kojem jednom nivou. Znaš, od malih nogu negde zapravo trpiš. I to googlaš, jebote, znaš, koliko puta treba da čuješ pre nego što ti postane sve jedno, znaš. I u jednom trenutku... Što si kaže, ubeleo dok nije. Da, ubeleo to. I onda u jednom trenutku, kad smo počeli raditi u online medijima, mahom su medije imali svoje komentare i samo su u jednom trenutku i ukinuli to komentare i bili fuzonom, brate, ovo je sve, sve bullshit, razumeš? I ti tada uveliko tada shvatiš i navikneš i oguglaš i apsolutno te ne dodiruje, znači više ni ne obraćaš pažnju. I onda kada se desi, recimo, podcast,
Znaš, ljudi misle kao foliraš se, lažeš, ali ne shvataju da sam ja imao 20 godina treninga da to ne radim. Tako je, tako. Znaš, imao sam 20 godina treninga svaki dan, jer ja nisam radio nijedan drugi posao. Tako da ja stvarno, ne zanima me, brate, ono, ne, znači, uopšte me ne zanima. Ja sećam jedne tvoje rečenice, radili smo zajedno, sad ne mogu da se sećam ko je radio tu kampanju protiv nasilja na internetu, i ti si rekao jednu cool stvar koja je meni ostala u pamćenju. Rekao si da ti na internetu možeš da biraš šta ćeš da budeš i ti odabereš da budeš kreten. To je toliko je carska rečenica. To je bilo. Sam jedini s te kampanje upamtio da si ti rekao. Bukvalno možeš da budeš bilo šta i ti odabereš da budeš debilčina. Da. Pa da, ali to je bilo vreme dok si još mogao budeš anoniman online. Ta kampanja je baš davno bila. Sećam se, to je da li je nešto Centar E8. E8, ali tako nešto je bilo to kao za online hate i pravili smo pravljena kampanja, ali da, tad si još uvek mogao stvarno i na društvenim mrežama da budeš na Facebooku da budeš anoniman. Da. Kao, pa na Twitteru možeš i dalje, gomila tih anonimnih retardanja pa da. I dalje vređa. A da, ali dobro, na Twitteru vidiš ono jaje ili neka kretenska fotka, ono pa, broj followersa, šta, ili uđeš na timeline i vidiš šta piše. I to kao, ti je jasno, da kojoj grupaci pripadaš. Znači, na što? Ono što se dešava jeste da ti sada imaš po tim grupama. Telegram imaš, a ti ja znam, ideološki, pošto sad imaš tu snažnu polarizaciju, ideološki su ljudi. Znaš, i onda dovoljno je da na jednoj grupi od, ne znam, 30, 50, 60 hiljada, 100 hiljada članova šeruju nešto tvoje i kaže, ajmo, braćo. Meni se to desilo. Na Facebooku postoji grupa, ja sam sad borala kako se zovu, 30 hiljada koji su, oni tripuju da su neka kao duhovita grupa i onda tako nađu profil neke osobe i onda svi krenu, ja se osjećaju nevjerojatno jako zato što je njih 30 hiljada. Mislim da je bilo 35 i jedan dan. Ja sam podelila neku foru za muvanje, nešto je bilo, dečko, jel si ti igrica, pošto ću te obranem, tamo nešto, ali što je vidno bila kao glupa forica na Instagram, znači ne bih to stvarno rekla. I totalno nizam. Osim svima. Ovo je Raša retko priđala kad kaže. Raša je tu. Ove, znaš, i onda su oni to izvadili iz konteksta i krenuli su da me prozivaju i tražili su neke moje druge objave, koja stvarno, znaš, kad ih staviš u kontekst toga se bavim stand-upom i da je kao bila fora, ima smisla, ako izvučeš samo tu neku fotografiju, ja sam debil. I u jednom trenutku toliko je gomila komentara i hejta i svega, ali mene je spasilo to što su neki ljudi iz grupe znali da se bavim stand-upom. Oni su objasnili ovima kao devojka se bavi stand-upom, ali sam da pogledala koje druge profile oni targetiraju. Tu su bili ljudi koji su možda ometeni u razvoju ili tako neke specifične... jednostavno specifična grupa ljudi koje su oni svi maltretirali i mislili da je to smešno. Da, pa dobro. Okej, ti ljudi imaju pravo da postavljaju svoje slike, svoje razmišljanja na društvene mreže, ali ne znam zašto je sad smešno da nas 30.000 maltretira tu osobu, zašto ona nema pravo da živi svoj život i nešto kači. Da. Znaš, a ti u grupi od 30.000 ljudi i pritom su oni, ja neki od njih dolaze na moj stand-up, znači to je deo naše publike, to je deo nekih drugih ljudi koji deluju ti ovako cool i sve. Ali se osjete nevjerojatno moćno i misle su bolji od botova. To je ono što je meni fascinantno. Oni prozivaju botove. A šta ste vi? Sandvičari. Znaš, kao vi ste ista ekipa 30.000 ljudi koja ide i proziva nekog zato što ne... I kroz mesi njok. Da, to je, znaš, i kada te ubace u te grupe, onda krene taj hejt. Ja sam u početku bio, jedina stvar s kojom sam ja u početku bio ono kao skeptičan negdje kao razmišljao, jesi da li oni meni sad mogu nešto da useru kanal. Znaš kao, sada dobiju zadatak. Da, ugase, da prijave. Da to, da prijave, da dislajkuju, da reportuju, da ne znam šta. I to su jebote, ako sad tebi 30.000 ljudi u sat vremena dođe, dislajkuje i reportuje, znaš, da li će sad nešto da se desi? To mogu, tipa na Twitteru mogu da ti ugase, pa, ako se organizuju dovoljno dobro. Pa ne znam, stvarno ne znam, ja nemam tu vrstu iskustva, znaš, ali na YouTube-u nema šanse. Na YouTube-u ne mogu. Nema šanse, znaš šta, taj AI, ono, ta veštačka inteligencija, to je sad toliko napredovalo, brate, nema šanse. Jer koliko sam ja skapirao, taj Google neki algoritam, sad će neki ono tehnički carevi da ostave komentar ovoliki, to, da će, ta, još je... ovoliki komentar da mi kažu kako nisam u pravu. Drago mi je što tebe prati IT sektor, sada da razapnu galo. Još na tu temu nismo rekli ništa netačno. Ajde, kažem što netačno tu. Koliko sam ja skapirao, tebi, znaš, kao Google AI, ono, uđe, razumeš, ne znam, na tvoju stranicu i na sve te, i sve što ima eventualni link koji vodi dalje, ono u milionitom delu sekunde ulazi i ide dalje, razumeš, sve te linkove i proverava sve stranice od početka do kraja i srčuje, znaš.
I on, mislim da lako ulazi kao svim tim profilima koji tebi ostaje komentar, uđe njima, pode na sve stranice gde su ikada bili, sve komentare koje su ikada ostali, sve skenira i uhvati pattern, razumeš? Da, i kao, vidi ga ovaj. A, da, čao. Čao, brate, tvoj downvote ili tvoj report se ne računa. Aha, to važi i za reportovanje, ne samo za komentare. Mislim, važi za sve generalno, znaš, zato što znam dok sam radio u online medijima, znaš, postoji ta fora sa kao keyword stuffing i ne znam ti ja šta, kada kao hoćeš tekst koji radiš, na primjer, ili video ili nešto, da optimizuješ za... Možeš ga optimizuješ na više načina. Možeš da optimizuješ na naslov kao šta je to što ljude zanima. Možeš da optimizuješ meta naslov kao koji idu kroz keywords, dakle ključne reči kroz Google pretrage. Pa onda kako da napišeš naslov, kako da napišeš tekst, šta u tekstu mora da se desi, koje referentne stvari moraju stoje. Pa kad ljudi traže nešto što je tematski vezano, da tvoj tekst bude među prvima koji izlazi na površinu. Znaš. Takozvana SEO optimizacija. SEO, to search engine optimization i tako dalje. Znaš, i onda prolazili smo svi te kurseve, znaš. Da. I onda kad prolaziš te kurseve, pokupiš neke elemente da skapiraš kako neki algoritmi, kako neke stvari rade i vidiš na koji način oni zapravo u svim tim kursevima i svuda te uče da budeš ono umerena osoba u tom kontekstu. Da. Kao, znaš, nemoj da sad krkaš mikrofon 100 puta u tekstu da bi ti, neće, jer će onda provaliti si to za keyword stuffing, znači da si ga napunio i da si prečero i ne eto, ide. Eto da budemo malo jedu. Moraš da šaraš, ovaj lik iz Leskovca je dobro optimizovao svoj sajt. On je optimizovao vrhunski. Znači. Ali da, li, a zato su super ti user review-ovi, te stvari na kraju dana, kad posmetraš, ne znam, mada evo, kako se zove youtuber, Mario Vrećo, on je dečko car napravio... To je plavi dečko, ne? Pa da, Albino. On je recimo, njegova kampanja je popela Kursađije na IMDb listi. A da, video sam to, pa su bili u drami ovi neki... Tako Kursađije, kakav je ovo narod, šta to gledaju? To je recimo odličan primjer kako može da se zlostavlja jedan sistem, razumeš, vrlo lako, da je očigledno software koji se bavi tim stvarima nešto nije uradio kako treba, da su ljudi mogli lagano samo iz jednog vrlo malog područja targetirano dođu. U kratko vreme upvotuju nešto i kao, znaš, i to bude kao top 10, uđe na listu top 10 najsmešnijih sitkoma kao svih vremena. Što je realno dobra fora. Istina. Dobro, ti nemaš puno negativnih komentara. Svraća ti neki sad skoro s vremena na vreme što si davao Eleni Kitić nagradu, taj se javlja ispod svakog videa. Taj mi je jako zabavan čovjek. Raša je napravio malo istraživanje. Da. Ne, ošte nemaš puno negativnih komentara, ono je bilo kaš jare. Idi na podcaste sljedeće. Jasna Đuričić. Aha, dobro. Znaš, da. Kvo Vadi Sajda, Srebrenica, jel te? Idi na Dubrovku Stojanović, istoričarku. Znaš, taj je moj omiljeni. Da, idi na, ne znam, Daško i Mlađu, znaš, i te stvari, pa pogledi tamo, razumeš? Da vidimo. Tu smo imali organizovane napade. Dobro, Daško i Mlađu možda nismo imali, ali za Dubrovku i za, jasno, to su organizovani napadi. Znaš, to je ono. Ovo imaš jednog čoveka koji u zadnjih 5 epizoda ti ostavlja komentar kako se praviš da si fin. Taj pije taj tvoj lek fokusiran. Da, deljaš Eleni Kitić nagradu. A koju si nagradu dao? Pa sad pokušam da se setim, brate, o čemu se radi. Za styling ili za nešto. Skoro je bilo. Kliknuo sam na link, otvorio sam. Odradio sam svoje istraživanje. Ovo je voda, brate. Vidite ako ja odem u WC da me nema. Vidjet će se, ali nema veze, možda odiš. Stavi nešto, stavi ovu lampu da ja nisam. Stavi ribicu jedan. Ajde, idem pa ćemo se vratiti. Ali nemojte ništa zanimljivo da kažete bez mene. Pošto nismo u prethodnih sat vremena, nećemo ni sad. Jeste. Kao, izađeš ovdje i majke Evrosime. Levo pa, Sad pokušam da se setim. Mislim da za styling, ne mogu se setim kako se zvala nagrada. Što bih ja bio? Ti si u nekom studiju sam i ona nije mogla ni da preuzme nagradu, nego si samo se odjednom pojavio kadar virtualno, na nju kao, i ona da. Kao sa tom nagradom. To je onda COVID bio, verovatno. Jao, znam šta je bilo. Radio sam tezgu za patike. Odnosno, sredio sam tezgu za patike, znači ko sam dobio patike za posao. Protez za kostila. Ne. To se zove... Sneakerville. Moguće. Sneakerville se to zove i onda je bio, zvali su me, Relja me zvao,
ovaj, iz CVT-a, on ima neke ja, veze ja s time. Ja sam iz Sremske Mitrovice, ne znam. On ima neke veze s time. Ovaj, i trebalo je da naprave, pošto kao nije mogao se desiti uživo, taj sneaker ili koliko sam ja skapirao, nešto strašno popularno među klincima. Jeste. Kako kaže druga? Jelena je CVT, fan najveći na svijetu. Kako kaže? Pazi, ja sam madly in love u Cobija, znači ono, ja štekam pare, ja sam mislila da, pošto prošle godine... Češ to poznati? Došla je na podcast da bi je Cobi primetio. Nemam još pare. Pazi, ja sam mislila prošle godine mi je bilo 10 godina. Ne moraš da imaš pare. Bavljenja stand-upom i da ću da dam Cobiju pare da mi odradi intro za kad izlazim na scenu. Slušaj, Cobi, ako te zgotivi, napravit će ti bit sa džabe, brate. Cobi, zgotivi sada... me, molim te. Pišem novu predstavu. Kako sam lupio bez razloga, razumeš? Ne znam da li bi to uradio, nemam pojma. Znači, no. Ne znam ni zašto sam to rekao. Ne znam, Cobi, ako mi znaš kao, ja sam teo se kurčin kako ga poznajem, nemam da, pojma. Nema, Galeb je u fazonu, znam čoveka, on će to ti zadrži. Da. Ne, ono što znam, znam da radi mnogo, znači da, znači, njegova radna etika, brate, možda kažeš da Cobija šta hoćeš. Šta hoćeš? Prvo, ne možeš da Cobija da kažeš šta hoćeš. Okej, okay, ti si fan i to je druga stvar. Ja govorim objektivno, dakle, za Cobija možda kažeš šta hoćeš, ali za njegovu radnu etiku, burazeru, znaš, ja nisam sreo... Znaš, upoznao sam mnogo muzičkih producenata, sam upoznao, zaista, znaš, kao, ali i takva radna etika se rijetko sreće. Zato što mislim da je išao kod istog lika iz Leskovca koji je... Jel jeste? Pa ne znam. Isto samo pričam na pamet. Mislim da je Cobi počeo to da radi mnogo pre nego što je Modafinil postojao, znaš. Svaki dan, ceo dan, samo radi od jutra do mraka. Bilo novo, Radivizija, forum. Od jutra do mraka, brate, znaš. U svakom slučaju, taj Sneakerville je nešto što je, kad se desilo, to mislim da je bilo Luka Beograd, tako nešto, da, i to je bilo strašno popularno. Nešto mnogo klinaca je bilo, ne znam koliko, ali nešto je mnogo bilo u jednom danu. I onda se desio COVID, pa nije moglo se organizovati, jedno su htjeli naprave virtuelno i bio mi potreban neko ko će kao da vodi te segmente i onda me Relja zvao. I napravili smo... A si ti razumeš u patike? Pa ne baš iskreno. Ne baš. Mislim kao... Vidim koga neće zvati sljedeće godine. Znaš kao, nije da se ne razumem, ali nije ni da se razumem. Kao... kao što se tiče i podcasta i svega što smo pričali. Kao u klake, razumeš ti u patike? Kao ne, razumem se više nego u klake. Razumeš? Samo pitanje, ima taj tvoj iz Leskovca nešto za prostatu? Čega pitam? Ima moj kum, momčilo, a za prostatu šta ti treba? Ma šalim se. Ajde, nastavite samo. Momčilo je najveći car ikada na svetu. Znaš ti koliko sam puta njemu pristala kada se istripujem da treba da krenem da živim zdravo? Da li možeš da mi daš nešto za jetru? I onda mi on napiše, napraviš čaj od divljeg bučka i šta sam sve napravio. Kažem, gde to da uberem? Kažem, da li imaš apoteku na Dorću? Ne, ja ću da... Ne, ona kad reši da živi zdravo, odmah vizualizuje šumu. Na, znaš kao, ja ću to svojim rukama, znaš, ja ću da mrvim taj čaj. Pocahontas. Ona će bosa, da penje rtanj, znaš da... Ne mogu, kažem ti, čuvam keš za Cobija. Ja sam mislila ću da zaradim sad za specijal koji je bio za 10 godina. Međutim, korona pa nije, ali ja sad štekam pare. Ne znam koliko mi čovek uzeo, znači Cobi može popust, ali... Ali zna ga gala. A šta za Cobija? Šta? Da mi radi intro. Onda ti radi intro? Da. Cool. Ali njegov svaki intro je isti kao, znaš. Da. A, intro za stand-up? Intro za stand-up. Ja uvijek imam... Cobi, jesi ti radio traku? Ne, ti radi intro. Da, to bude intro. To je vrećina, brate. Ne, ja uvijek imam neki onako duži, oko minut, uvijek bude onako vrlo konceptualno. I onda, pošto se sad ova nova predstava zove Humor kao koncept, ja sam bila Cobi Blego na tom, međutim korona nismo imali za struju, ne za Cobi. Jedina stvarno gotina stvar koju mogu da kažem u ovom trenutku, tipa za recimo za Joe Roganov stand-up, je što je, kada se desila cijela ova frka sa Spotify-em i sa Neil Youngom, jeste što je, kad se to sa Neil Youngom desilo, on je završio nastup neki, to sam vidio na internetu, završio nastup sa Rockin' in the Free World sa Neil Youngom, da, to je bio dobar potez. Realno ti si naš Joe Rogan, ja sam baš očekivao da će uskoro da bude ono... Čuveni teoretičar zavere Galeba Nikačevića. Vest U grupa napustila Dizel po Galeba Nikačevića. Ne, brate, znaš, ono, dobro, znaš kako, ja sam jebote, ne znam, Joe Rogan... Ajde, reći malo nešto o sebi. Ajde, znaš kao, ja sam Joe Rogana...
Ne. Okej, okay, neću pričamo o tome. Šalim se, reci, šta si Joe Rogan? Pa ne, nego sam Joe Rogan je meni bio baš gotivan dosta dugo. Ovaj i kao ogroman kao MMA borac, a onda je počeo sa nekim. Nekako, nikad nije bio MMA borac. A ne, šta je bio? Nešto se malo komentator. A meni se čini da si maklio nešto. Nije. Mislim, jeste kao nešto ono amaterski, ali nije, u stvari ne znam, ne pratim ga toliko. Pa koji stand-up? Dobro, stand-up... Šalim se. Njegov stand-up onako, znaš. Ali, ovaj, ali njegov podcast mi je bio do jaja, baš mi je bio strava. Mislim, naravno, selektivno sam ga slušao, jer kad ono dovede neke sad tu pseudo-arheologi, što ti ja znam, znaš, stvarno mene zove. Pošto ti dovodiš ovakav kvalitet. Ali kod njega uvijek imao taj pelcer. Da, pseudo-nauke neke. Da, uvijek imao taj konspiratorski pelcer, je uvijek imao. Znači, uvijek ga imao. I kako se COVID, brate, desio, lik je u crveno je otišao, brate, u crveno je otišao odmah i meni je samo postalo u jednom trenutku, ono, nemam pojma, znaš, kao slušam šta god, ali sa svakim gostom posle 20 minuta ulete u priču o COVID-u i to se pretvori u priču. Čekaj, nisi još pitao Rašu da li je zemlja ravna ploča? Ne, to. Ipak se prezivam Nestorovića. Radomir Nestorović. Doktor Nestorović. To sam video na YouTube-u kad kucaš Radomir. Dobro. Izađe prvo Radomir Mihajlović Točak, pa onda izađe Radomir Počuča. Ko je? Aha, ovaj voditelj Pinka i vojnik. Što je nešto išao tamo po Ukrajini. Išao u vojsku. Jo, jebote, on je u Ukrajini bio tamo, brate. Da. U stvari, pa su ga nešto deportovali, brate. On je bio sa ruskom stranom. Nemam pojma, verovatno s ruskom. On je proruska, sigurno, brate. Pa onda ide neki Radomir Tomić, ko nemam pojma ko je. Klikao sam... Raša Tomić. Pa ne znam. E, ali tog Počuču sam viđao, brati, na onim deložacijama, jebote. To su ovi za krov nad glavom i što ti ja znam razne organizacije koje se bore protiv izbacivanja ljudi na ulicu, oduzimanja kuća, ono, izvršitelji što im uzimaju. Ko se time bavi, Radomir Počuču? Ne, ne, nego sam ga vidio... On oduzima kuće. Ne, nego sam ga vidio na snimcima tih ekipa koja ne dozvoljavaju deložacije. A pa dobro, to je... Šta god. Kako, samo ono, random informacija. Reci nam više o Radomiru Tomiću. Ništa. Pa pisalo je Radomir Tomić, talentovani teniser, osvojio trofej. Aha, teniser. Koji si ti Radomir po redu? Ja sam četvrti već i onda ide iza mene Radomir Belačević, moj miljeni čovjek na svetu. Ti si ispred Radomira Belačević. I Radomira Antića čak. Znači on čovjek osvojio trofej s Realom Barcelona. Pa to ima veze sa njegovom Google pretvorom, zato što Google traži ono što si ti tražio, čitava tvoju istoriju. Netačno, otvorio sam onaj Hayden mod. Pa sigurno nije kucao Radomir Tomića. A to je onaj mod za porniče što se zove u srpskom narodu. Hayden mod. Hayden. Hayden. To je Johnnyjeva moja... Hayden na selu, imaš Hayden kod bagi, deke, Hayden u biblioteci, to su te knjige. Pa to što pričam je o engleski ko ruski. Kad sam u Americi živo, imao sam name tag Rusija. Ozbiljno, ko Šerbeđija. Johnnyjeva moja miljena reč je rđ. A? Rđ. Rđ. Šta je to? Kao urge, kao... Da, potrč. Ali ja izgovaram i kruševački engleski, ne mogu stvarno kažem rđ. Rđ, kako? Rđ. Ne, ja sam se izgubila kod klakera. Uglavnom se je zvorao još jedan rđ ponovo. Ja kod klakera sam već ono... Rđ, tako rđ. Rđ. Ali da si ti ispred Radomira Belačevića, to je jedna velika nepravda. Ali jako sam srećan što smo jedno pored drugog. A, to je lepo. Evo znaš ti onaj ples sa nogom. Da, baš ali kad pogledaš ko se sve rožen Radomila Belačevića, možda i nije to baš... To je to. Da. Ali poenta to je da kad kucaš Nestorović izlazi, Nestorović brani istoriju, Nestorović Balkan Info, Nestorović zabranjen intervju, Nestorović samo najnovije izjave Nestorović. Ovo nije izdominirao. Da, prezime mi je zatvoreno za sva vremena. Poznati si kao Radomir nego Nestorović. Da, kao Radomir sam četvrti po... popularnosti kao, kao Nestorović ne postoji niko osim Nestorović Branimir. Tvoj sledeći one man show treba se zove Nestorović. Ne, nego Radomir. Nestorović, brate. Pa ne može, dolazi će ljudi da slušaju doktora Nestorovića kako priča da se vratio avion posle 20 godina iz rupe. Smešno. Da, dobro, to jest. Znaš. E, mislim ako imam putopisnu emisiju ikad, a planiram da odemo još na Ameriku, da se zove... To je ekvivalent putopisne emisije. Da se zove Radomir Putnik. O bože. Taj nema ga, da? Jel se sjećate oni moji fora o muvanju? Ovo je trebao za kraj, kao, znaš, ovo je... Radomir. Šte još neku moju foru za muvanje? Molim te. Radomir. Ajde, čujemo tvojih pet najboljih fora za muvanje. Čekaj, još mi mozak se nije oporavio od Radomira Putnika. Dobro je. Nema ga u prvih 10. Dobra je fora. Ja mislim ti to treba snimiš. Hvala. Ja oni su samo ljubomoriš, neće ići u Ameriku. Ja isto mislim. Ja zaradim na kriptovalutu. Ako imaš niz takvih fora, to je manir. Tako je.
Da, i to je to onda. To ali je dobro, ali da vidiš realno Radomir Putnik u Južnoj Americi, kliknuo bi. Bih. Kako da. Ne bi, da. Pošto googlam Radomira Putnika. Eto. Ne, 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 da ti iskoči. Iskoči ti kao reklama, kao Radomir Putnik u Južnoj kao Americi. Kao recommended na YouTube. Da, jel bi kliknuo? Kliknuo bi, ne bih, ne znam. Da. I možeš, ne, neću, kažem. Propavljamo. Reci. Reci, neću. Aj, sad, šta smo sve rekli, brate? Ne, ovo je baš. Baš je ne, politički nekorektno. Ajde, ajde, ovo... Neću, neću. Ajde, ako ćemo da izbacimo. E, ali vi ste okrenuo leđa kameri, kao možda će reći da ga ne smijem, znaš, kao ovako. Sakrio si za mikrofon. Kao, ko je to rekao, nije Điđa. E, sad, polako, da se vratimo mi na tvoj, da se mi vratimo na tvoje pisanje prvog teksta. Ubre, kad je to bilo? Ne prvog teksta, nego ovog teksta posljednjeg. Dakle, ovog lekovitog, što bi se... Ovog lekovitog teksta, da, ovako. Dakle, ti si izašao na festival. Da li si bio iz drogi? One man show. To smo stanovali da nisam. Da sam bio čist zadnja tri dana. Posljednja tri dana šta, pred nastup? Pa da, nije bilo ni kratom, ni me definilo. Šta je bilo? Samo vinjak? Samo moja glava. Ali si osjećao neke posljedice, ono kao da si se skidao sa toga? Da, da si bio baš... umoran više od nespavanja tog i smišljenja. Ma ne, super, s ovaj kratom i sad pijem svaki dan. Ali modafinil, ništa, okej. Okay. Ovo je izdrogiran, ovdje mislim da se izvuko iz karti. Ne, brate, ovdje je izdrogiran i zezan, znaš? Okej, ovako. Ajde, vratimo se na One Man. Kako je prošao taj One Man? To je, dakle, ti si sa tim materijalom prvi put pred publikom bio... Svih sat vremena su bili nikad ispričani do toga. Wow, brate, kako je to prošlo? Pa ja sam bio polu zadovoljan jer ipak mi gledamo drugačije sami sebe na bini nego što nas gleda publika. Publika sam dobio par ocena 8 od 10, ja sam bio 6 od 10 sebi. Jer ipak nikad ga nisam izvodio i znam da meni treba beskonačno koncentracije. Delo mi malo da sam jurio raspored u glavi. Aha. Šta treba sljedeće da kaže. Jer ja sam bukvalno pisao do... predzadnjeg dana i onda sklapao redosled, što ne može da se radi. Da bi redosled sklopio, moraš da posliješ. Nemoj ti, brate, znam ja još nekoga koji je prvi put nastupao sa novim materijalom. I sad sam, isto. E, ali svi smo to uradili za premijeru. To je bilo jako lepo zato što smo svi iskreno rekli da zovemo premijera, ali da u suštini je to open mic od sat vremena, jel svi idemo sa svim novim. Ali ono što je meni najlepše, postoje ljudi koji jedva čekaju to da je premijera i da znaju, oni vole to koliko se mi uspaničimo što je prvi nastup sa novim tekstom sat vremena. I evo, meni je sad bila premijera i ujedno 16. oktobra, tačno 10 godina od mog prvog open mic-a. Meni su bili ljudi u publici koji su sa mnom od open mic-a i koji svaki put dođu na premijeru ili žele da vide to. Ti pričaš, ali se malo i lomiš. Ja sam u jednom trenutku bila, ok, gde smo sada, je malo s publikom, kako ste vi. Ja sam čekao, kad sam napravila pauzu od 3 godine, izašla sa premijerom od sat vremena. Znači, to je bilo 3 godine, nemate na sceni i onda odjedno imaš te neki suludi adrenalin, ali ja idem sad sa novih sat vremena. Ono, ja, kao, to sam htio da te pitam. To sam baš planirao da te pitam, zato što ti si u tom kontekstu specifična, posebno među komičarima ovde, ali kao nije nešto što se generalno sreće često među ljudima koji su odabrali svoju vokaciju da bude komedija u tom kontekstu. Jer kao, ti si se povukla sa stand-upa i bila si u fazonu, ja sam sa stand-upom završila. Da, to je bilo neke 3 godine. Da, i sećam se, sretali smo se, radili smo zajedno. I kao, svaki dan smo u mini kombiju onom bili, išli na posle, vraćali se s posla i pričali smo o tome. Posle što sam se ja tad kao ložio nešto, pa smo imali često razgovore. I meni je bilo fascinantno zato što, sećam se, kada sam se ja upoznao sa celom ekipom, ti si mi bila, ono, otkrovenje kada sam te slušao prvi put uživo. Ne, ozbiljno, otkrovenje si mi, jer sam, ja sam se valjao od smeha kad sam slušao. Jer nisi znao da žene mogu budu smešne. I sad ga ja izvadim na sto. Evo ga, ovo je, brate. Ja, ne, ali ja nisam kratom, žena. Kratom, brate, razumeš, igao ovaj kratom. Strašan čovjek. Malo smanji dozu, znaš, malo. E. Ja sam, ako može viski još jedan bilo. Može, evo, brate. Pa nisam ni još uzak. Ti voziš, imaš nastup i rekao si da nećeš. Da. Pa to si u pravu, da. Ali malo sam Ne, daj mu nek sipa sam, ne, da vidim koliko je malo. Srđan voli da odbije. Znači, njega stalno nudiš, ali on voli da odbije. Tako da. Sremac. Takav je Srđanina. Ovaj...
I sećam se da, da baš si ostavila snažan utisak, ono, bilo je, bilo je, bilo je dobro, znaš, imala si ogroman procenat fora, ti je bio ono, autoreferentan, kao, znaš, kao, baš je bio... Self-deprecating humor. Da, da, bio je, da, bio je baš, bio je baš takav, ali bez obzira, bilo je odlično, znaš, kao, nije, nisam ostavio kao neku vrstu zasićenosti tome, nego je bilo strava, i bio sam u zonu kao, znaš, kao, Jelena će napraviti veliku stvar. I bukvalno nekoliko meseci posle toga, kao ja više se ne bavim stand-upom. I tad stand-up kreće. Da. Sad se scena razvija konačno u Srbiji. U tog trenutka smo nagla skočili. To sam teo te pitam, dakle, koji su bili razlozi i kao, kakav je osjećaj uopšte prelomiti kao neću više i kako se nakon tri godine izgleda moment kad ti prelomiš hoću nazad? Iskreno, ja sam se tu bavila do tog momenta prema što sam otišla nekih 6 godina. Ljubi brat tvoje se. Znaš kako, ja sam neko ko studira sociologiju 18 godina, prije toga sam gimnazija, matematički smer, radila dosta dugo na radiju, ja nikad nisam bila na sceni. Ti si maratonac. Da, kao svirala sam saksofon i tako te neke stvari, ali nikad nisam imala potrebu, nisam, ne znam, išla u školu glumi ili tako nešto, i onda je stand-up došao skroz spontano i meni je to bilo okej, totalno sam shvatila šta treba da radim, tih 6 godina je bilo super. Međutim, stand-up je užasno teška disciplina zato što ti pričaš ono što ti razmišljaš. I sad ja kad izađem na scenu, glumac stoji, on može da kaže lik je loš napisan, ovo je loše režirano. Ja stojim i ja ti pričam ono što ja iskreno mislim, ono što ja iskreno osjećam. I negde nisam znala na najbolji način da, kada je to, pošto to je bilo 6 godina i... Postalo je vrlo vidljivo, ljudi su krenuli da dolaze, negde sam ono... Imala i sad tu već neku svoju publiku i njih sam užasno voljela i dan danas mi je nevjerojatno ko su ti ljudi koji mene vole, pošto pričam s njima na društvenim mrežama i sve. I kao bila sam kao, to mi je sve super, ali onda su krenuli ti komentari koje sam ja užasno lično shvatala. Mm. I to mi je bilo negde, ja nisam znala da se nosim sa tim i onda u jednom trenutku kada sam ja već imala i taj drugi one man i uvijek je bila puna akiba i sve, ja nisam mogla više i nekako imala sam gomilu nekih ličnih problema i to dođe moment... Nisam mogla da izađem na scenu, ali bukvalno meni to krenulo sam u januaru da razmišljam o tom i tek u junu sam smela da kažem da ja ne mogu fizički više da izađem na scenu, jer nisam glumac da znam kada se meni raspada moj privatni život da ja izađem i da budem okej. Jer ja, to ono, ja sam ja kad izađem na sceni, sam malo pojačano, intenzivirano, ali ja nisam znala i onda jednostavno nisam mogla. I stvarno sam, nisam znala da li ću ikad imati... snage da se vratim, nisam znala da li ću se osjećati pošto u tom trenutku se moj privatni život nevjerovatnom brzinom raspadao. Jer sam ja mislila da je moj najveći problem što nemam pare i onda sam dobila jako dobar posao na televiziji koji je doneo pare i onda sam bila u fazonu, ok, ja sad imam pare, izgleda da je nešto drugo problem. I onda sam u jednom trenutku otišla i sa televizije, iz stand-upa 3 godine i sa televiziji i morala sam par mjeseci da se saberem. Da vidim šta se dešava, onako što kažu neki ljudi, da se radi na sebi. I onda posle 3 godine sam osjetila opet... Ili što bi rekao, naša samo se radi. E, ja sam od svega uzela samo jedno LSD. I to je toliko bilo... Znači, otišli smo za 1. maj na Frušku goru i zvali smo to prvomajski uradak. Znači, ja čak nisam mogla da budem ni cool kad sam uzela LSD, nego idem s glomilom programera i kao vidi uradak, znači to je... Znači, IT voli LSD, a? IT je plaću LSD, ja bez posla. U LCD, znači. Sound system. Znaš, tako da, posle LSD-a, šalim se. I onda posle 3 godine ja sam lagano osjećala da kao bih mogla da se vratim i sve vrijeme sam ja zapisivala neke stvari. Imala si tu borbu stvari za sobom na LSD-u i tada je krenulo, znaš. Joj, to je bilo toliko tužno. Ja sam bilo mi je lepo zašto smo bili na vikendici pa onako boje, pa se to sve pretapa i onda jednom trenutku sam krenula plađem, rekla, možeš neko mi pusti Pink Floyd-a? Znači, bukvalno. znači, kako mali perica zamirja LSD na uratku, e, tako je bilo. Znaš šta, odmah ću ti reći, Pink Floyd je odličan izbor. I onda svi ćemo ti reći. Sve vrijeme plačem i pitam ljudi oko mene. Shine on you crazy diamond. 13 minuta blagoslova, brate. I ja sam pitala ljudi, uradak, da li mislite da su se oni izdrogirali pa pravili muziku ili obrnuto? Znači, ma ne, to bi oni obrnuto. Ne, to je paralelno. Da, i onda sam imala ta neka reči. I onda ja sam htjela da se vratim negde 2020. možda. I onda se...
Ja se ne mogu sjetiti 2019. Jeste, to je bilo 2019. kad sam se vratila. Desilo se nešto u organizaciji standup.rs što je mene malo... shvatila sam da treba se vratim u tom trenutku. Da imam premijeru, ja uvijek imam premijeru za svoj rođendan 1. novembra i onda sam nešto pričala sa Milicom. I bukvalno ona mi je pričala, mi sad radimo ovo, ovo je ovako, ovo se dešava. Ja sam rekla, ja se vraćam. Ona kao, molim, rekao, ja se vraćam, zakažem, ono, možemo 1. novembra moju premijeru. Ona kao, nisi radila, ja se izvinjam. Čekaj, kada si to rekla? U oktobru. I ona je bila kao, dobro, rekao, hoću 1. novembra za moj rođendan. I ona je kao, pa da li si svjesna da 3 godine nisi bila na sceni i sad hoćeš da uradiš one woman. I ja sam bila, ne znam, jednostavno u tom, mislim da je to jedino u tom životu kad sam imala to neko ludačko samopouzdanje. Rekao, ja idem. Ja sam znala da će doći ljudi... Čekaj, samo sekundu, šta sam s materijalom? Jesi imala materijal ili vidi, kao... ja sam sve vrijeme... Ili si bila god... koraša? Ne, meni... Razmišljala. Ja, ali vidi, meni svaki put kad se desi nešto, ja to zapišem. Zato što ja sam vreme... godine. Da, ja sam sve vrijeme bila aktivna i na društvenim mrežama i to, i znaš, imala sam neka razmišljanja, tako da su te neke tezice uvek postojale. Zamisli 3 godine bez razmišljanja. Jako lep 3 godine, ni jednu misao nisam. Nemam. 3 godine. I onda sam rekla, ja ću se vratim i ono je bilo u fazonu hajde. I to je, mislim, bilo najluđe veče u mom životu. Zaista su, došli su svi ljudi koji, znala sam da će doći ljudi, ja nisam nikog pozvala, objavila sam, rasprodali smo karte i ljudi su došli, to, koji su me gledali na prvom open micu. Došla je moja ekipa s posla, došli su moji prijatelji, ja sam znala da šta god da ja ispričam u tih sad vremena, šta god da se desi, ti ljudi ono su okej sa tim. Da. I njima je drago što sam ja tu i mi ćemo napraviti u jednom trenutku. To, zaboravila sam tekst, rekla mojom drugu, kako si ti? On kaže, ja bolje nego ti. Znaš kao? I napraviš... Dobra fora, be. No, znaš, i onda kao napraviš to, nema sam imala jednu foru kako, ne znam, moj šef iče na mene, javlja se muž od mog šefa, kao to sam ja. Znaš, jednostavno, nekako uvijek na tim premijerama bude ta lepa atmosfera i samo jednostavno nemam pojma. Shvatila sam da opet to mogu, ali, na primjer, sada znam kako da... Ja sad rješila sam da uvijek imam stabilan posao. Jer ja mogu da se bavim stand-upom ako ja znam da ja imam day job. Mm-hmm. I koji ne mora nužno da bude mnogo kreativan. Naprimjer, ja sad radim kao kreativni project manager u IT-u. Ali nije mnogo kreativan posao. Da. Ne, znaš, nikad ne bih sad više radila da budem tipa urednik na TV-u i da radim stand-up. Naprimjer, ja svaki, i to često pitam Srđana, kako on izdržava? Znaš ti koliko on stvari mora da uradi? Nije on, pazi, on je kod Ivana skoro pa urednik, on mora da piše... ja se izvinjaš, kao sve sam... Jesam, to od klake radi, da, radi, od klake radi. Ne, vidi, da kao redbu idemo, brad. On radi... Znači, on radi kod Ivana, onda mora da napiše temu za 4,5 muškarca, onda ima nastup, znaš, mislim... Što znači pišem temu? Meni je, pa moram, pa ti kada temu, moraš smisliš temu o kojoj pričaš, kod, na 4,5 muškarca svako od njih ima po jednu temu, da. I sad ti moraš mislim, da smisliš o čemu ćeš da pričaš. Taj naš razgovor je više manje improvizacija tamo, ali moram... Da, vidi se. To ti kažem. Jedino se Loka baš pripremi, znaš, a mi i ostali onako. Da, ali znaš, ja sad radim u IT i meni je ekstra, zato što ja sam sigurna da... Ako mi se opet desi da prebacim da ne mogu na scenu, da imam nešto stabilno. Mm-hmm. Znači, to mi je ono okej okay, i stvarno, ja sam to ono, iz prirodnog matematičkog smjera, daj mi neki grafikon i sve i sad ne znam to, prepodne radimo release i ostalo, uveče u kafanu, tako da je to negde ono što sam shvatila da tako funkcioniše. Dobra, i sad, kao, sad me zanima taj trenutak... kad treba da nastupiš, 1. novembar je, rođendan ti je, 3 godine te nije bilo nigde, dakle nula, znači ne ono lagani petting, nego nula, i kao izlaziš na scenu i radiš one woman. Znači, i sad kao, baš me zanima taj dan, znači, 2 dana pre toga, znači, ceo taj intenzivni period pred izlazakom... Moj najveći problem u komunikaciji sa ljudima koji nikada nisu iskoračili na binu da probaju da budu smešni. Da. Je što nisu nikada iskoračili na binu probaju da budu smešni. To ne može da se dočara. Jednostavno... A nema ni svakog tu potrebu. I nema ni potrebu... Ali svi imaju potrebu da govore nešto o humoru, jer je humor sastavni da naših života. Da kažu i ja bi to mogo. Znaš, ili da ti uporede sa nekime ili da ti preporuče nekoga. Znaš, da, zato što to je negde ljudska priroda. Vidi, ja sam... što se tiče uopšteno... Moja nova predstava se zove Humor kao koncert.
i bavi se time što meni prišla, da, meni je prišla jedna osoba i rekla, ja ne podržavam to što ti radiš. Ja rekao, jel stand up? Majke ti. Rekao, jel stand up? Kaže, ne, nego humor kao koncept. Znaš, ja sad kao razmišljam koliko je tvoj život tužan ako ti ne kapiraš humor kao koncept. Znači, tako da, ja sam jedan od rijetkih komičara koji ne priča pred nastup. Kod mene u backstage-u važi pravilo da sat vremena pred predstavu ja ne pričam ni sa kim i bilo mi je dugo vremena potrebno da smem to da kažem, jer obično je ono kao ja i kao svi ćemo da se družimo, da pričamo, imam užasno veliki problem, a pred tu premijeru ja 2 dana nisam pričala. Što je bilo jako čudno, on mi je 1. novembra rođendan i svi zovu da ti čestitaju. Viđa mene telefon. Diče, ja sam mi poznala da plačem. Svi imamo backstage komičara pre nastupa izgleda kao... Parastos. Da, znači hodamo... Ali dok, na primjer, Srđan voli da ti pričaš oko njega, da bude neka buka, da ali da on dešava, da se nešto da dešava, ja mogu da a da on može se fokusirati. Na primjer, to je neki njegov mod. Ja samo 2 dana nisam pričala, ali ti kažem, ja sam... mnogo mi je drago... Ja sam se dugo pitala kad sam krenula prvo da radim da li sam ja duhovita. I onda sam bila kao, da li ovo sve što ja radim ima neke pointe? I onda sam kao shvatila, pa negde i jesu. Kao, neću da budu. I onda sam kao razmišljala, ok, da li sad sljedeći stepen je bio da li to što ja radim ima smisla. I onda smo jedno večer radili, bilo je nastup za decu sa retkim bolestima, njihovi roditelji koji su u tom udruženju, to su ona deca koju skupljamo SMS-ove i to je jedna vrlo specifična situacija zato što su retke bolesti nešto za što uglavnom postoji lek, ali nevjerojatno mnogo košta. I ti onda kad znaš za dete da postoji to neko rješenje, ali ti, i sad mi smo radili sa njima i uvek imamo te humanitarne nastupe i na tom nastupu tu je bilo... Tu otpada crni humor. Da. Naprimjer, meni je tu neprimjer. Znači, jednostavno sve ima slučaj. Svoje... Ali spomeni se ima svoje vreme i mesto i tu je bilo dosta roditelja te dece i posle nastupa meni prišla jedna majka i kao, znaš, kao vi ste meni večeras bili super, kao baš si mi bila slatka. Znaš, kao ja obično plačem svaki dan, danas je od smeha. Možda sam ja nebitan komičar, možda sve što ja ću ikad snimiti, ako je ta žena se taj dan nasmela zbog mene. Ja sam tu prelomila da je to što mi radimo bitno i okej. Znači, jednostavno, to je ono što ljudi ne shvataju. Ne izlazimo mi na scenu, ni Srđan, ni Raša, to okej, da bismo, ne znam, oni da bi, ne znam smo ja kažem, jebali ili nešto. Znaš, pošto smo na RTS-u. Ne, evo, posipaj još malo klakera. Znaš, oni svi misle da mi izlazimo da bi onoga šilili, kao vidi sad, humor nije postojao dok se ja nisam pojavio. Ne, Tebra, mi izlazimo iz naših ličnih problema, iz neke traume, ti hoćeš napišeš i hoćeš takvim ljudima da bude zabavno. Znaš, i onda sam bila u tom fazonu, ok, ovo sve što mi radimo negde ima nekog smisla i ja sam znala da će takvi ljudi, kao što je ta žena, doći na moj nastup. Jer takva negde jeste ta publika koja stvarno 10 godina mene prati, a sa takvim ljudima koji su opušteni, spremni da nam bude ok, pa makar ja zatrukirala i na pola nastupa. Da. Ti izađeš i u fazonu si, tu smo, ok smo. I to je negde ono, ja sam se pitala to, i da li ima poentu i da li ljudi mene razumeju? Jer ti često kad pričaš fore, ti nisi svjestan kako to ljudi percipiraju. Perišića, na primjer, ne zanima. Da li ga ljudi razumeju? Da, ja mislim da ga zanima, ali ne znam, stvari, to ne mogu. Ne znam da objasnim to. Znaš, ja volim, ja... Meni mnogo znači kad dovoljno vidim... Dovoljno si rekao. Ne, ali ja mnogo volim kad vidim ko su ljudi koji dolaze na moje nastupe. Ja. Znaš, kad vidim ono, kada tako nekad i popričamo i sve, kad vidim neke njihove vrednosti, znači ja se kapiram. Ja sam se dugo plašila da neke stvari u kojima pričam, možda ja zvučim kao budala, možda ja u svojoj glavi... Sama na svetu. Da, ono, kao možda sam u svojoj glavi to od svoje kraljice, ti ga kidaš, razumeš, ovom ljudi vidi debila, znaš, ali onda nekako tu smo se našli i kažem, za te premijere, nevjerovatno, ti ljudi koji dolaze su me osjećali, da se nevjerovatno sigurno osjećam kao to će biti okej i svi smo tu i ne znam, neko ludilo je bilo. Ali ovaj, stvarno, evo i sad za premijeru isto, ono, možda kao posle 10 godina kao izlaziš i sad meni je bio trip, pošto moj prethodni taj Imam plan koji sam izvela za svoj rođendan, stvarno mi je bio super tekst. I sad onda ti treba da izađeš za 10 godina za novim i sad sam fazum, šta ako ovo nije bolje? Šta ako idem unazad? Šta ako, znaš, kao, šta ako nema više ništa da kažem? Ono, znaš, Srđan sva srednja svojeg godina izbaci po jedno dete, pa ima i šta da ispriča. Dakle, ne, tu pas, ti crkaš. Ja sam sad usvojila ali psa. Ali izbaci po jedno dete. Jer ja kad treba da imam novi nastup, ja se samo napnem i... Tamara, oplodi me. Ne, Tamara, tu nema ništa s tim. Ja izbacujem to uglavnom. On se pita za raspored, napravio je on sebi Excel. Navuče Tamara, utorak pravimo novo dete. Njeno je da rodi. Planiram novi odnos. Da rodi kad je on planirao.
Znaš, tako da man, za sljedeći možda se i udam, znaš. Pazi, ovaj, neka od devojaka... Ja samo moram da kažem, nije poenta da bude jedan bolji od drugog. Sljedeći da ne, bude bolji. Samo je bitno da tebi bude zabavan i publici zabava, nekom će biti ovaj bolji, nekom onaj. Meni je, recimo, ali... ovaj sad što izvodim u procesu bolji možda i od Đavo iz Jagode i ja više uživam. Aha, misliš u kontekstu tvog nastupa. Da, ja sam razumio u kontekstu jedni i među drugima. Ne, ona je pričala o svom nastupu, da li će ovaj novi biti bolji od prethodnog. Uopšte to ne treba meriti, tako samo je poenta da ne bude, da ne liče previše, da ne znam ja šta se desi. Da onako ima tvoju notu neku, da ima teme koje ti voliš da pričaš i nekako da ima tvoj pečat, ali uopšte nije poenta da li će biti bolji ili loši, bitno da uživaš. Ti da uživaju ljudi koji dođu na taj nastup. Evo, u tom kontekstu, na primjer, Louis C.K. novi. Da, meni je odličan. Meni je ovaj sad njegov posljednji bolji od zadnje 2-3. Burazeru, kako je pokidao. Nisam davno znao. Ovaj posljednji nastup mu je najbolji, možda... Straobalno. Njemu od kako se desio skandal... Pričamo o Sorry. Sorry, da. Njemu od kako se desio skandal, tako mu se desilo sranje. Dakle, ti tačno vidiš da je on izgubio kočnicu. Tako je. Imao je malo kočnice. Malo. Onda ju izgubio. Sad lik nema kočnice. Ide pravo, pun gas. Nešto nema kočnicu, nego što je ono, gaz do danske. Ali vidiš, i to ne voli svako. Znaš, da. Ni to za svakog. Ali toliko je potrebno bilo u ovoj klimi sada društvenoj koja se deša. Posebno u Sjedinjenim Američkim Državama. To je tema za sebe. I oni su uvijek bili tema za sebe. Dakle, u toj klimi, pod tim pritiskom, brate, pod kojim pritiskom on živi svaki dan? Pa da. Svaki dan i svaku noć sa čime njegova glava leže na jastuk i ustaje svako jutro. Razumeš? Bez obzira šta i god da se ruka, desilo. I ruka, to je bitno kod njega. Da li Louis C.K. spao u čarapama? Ja vas da. Da li on spao u čarapama? Da li Louis C.K. spao u čarapama? Znači, u tom kontekstu ti ono otvaraš, da li ga je otvorio sa pedofilima ili... S pedofilima, i onda je u jednom trenutku rekao da treba da se naprave lutke koje izgledaju kao mala deca za pedofile. I kao ljudi, okej, onda nek jebu decu. Ako vam je ovo previše strašno. I kad god je u fazonu kao... E, ali vidi, ti to možeš sorry. Ali ti to možeš da ispričaš kad imaš karijeru Louis C.K. Zamisli, bilo ko od nas sada izađe sa tim. Ne, bilo bi kretenčino jedna. Bilo bi kao neprijatno, razumeš? No, siraš. Ne. Ali iza toga ne moraš... Znaš šta, ne moraš samo da imaš karijeru Louis C.K., moraš da imaš kompletnu tu industriju iza sebe. Da. Moraš da imaš i Chappella koji priča to i moraš da imaš još milion stvari. A koji... da bi sve to imao, moraš da imaš publiku koja ima razvijenu kulturu stand-upa. Ono, to je sad ono gde se vraćamo na nas. Ali ljudi se otvaraju ka stand-upu. Mislim da je najveći problem kod nas bio što su ljudi, dosta ljudi je pomislilo da mi, kada sam ja radila moju emisiju na Radio Beogradu koja se zvala Vrh večer radijskog humora. Potpuno neočekivano. Gostovali su mi Srđan i Perišić, potpuno neočekivano, i mi smo pričali o stand-upu. Zaista? 5 minuta, pazi, šokantno, nećete verovati, pazi sad, foto video. 5 minuta je trajala emisija, mi smo dobili ovoliki mail od nekog skribova, znači slušanih se 5 minuta. Koji je napisao zašto stand-up komičari misle da su oni doveli humor u Srbiju, bla, bla, bla. Mi to nikad nismo rekli. Mislim da je na najveći otpor stand-up komedija naletao zašto ljudi misle da mi mislimo da humor pre nas nije postojao. Ne, postoji tradicija humora, mi samo radimo nešto drugo. Kao hip-hop. Ok, mi sad samo radimo nešto drugo, ali mi ne tvrdimo da niko pre nas nije bio duhovit. Mi uopšte nismo bili u fazonu i Bog reče nek bude humor u Srbiji i bam, evo standup.rs. Da, meni često piše, kad je Balašević to radio? Ja nikad ne sporim da Đole Balašević to radio, ljudi. Ljuba Molja, Lane Gutović. Balašević to radio spektakularno, ali Đole Balašević je, pored te priče, on i dalje, znaš, on ako mu ne krene, on nije dovlačio publiku na stand-up, na tu svoju priču između pesama. To je bio samo dodatak njegovim koncertima. Đole Balašević, ako mu ne krene fora, on krene, još sam bio sasvim mlad, i ti dok ne dođu svatovi pod nju, ti zaboravio da on je rekao nešto smešno, razumeš? A ja ako kažem glupu foru, znaš, on kaže glupu foru, on je lik koji napisao lepu protivnu kći, a ja ako kažem glupu foru, ja sam lik koji posle te ima još jednu takvu. Ti si lik koji napuni bitev svakog peta. Tako da nije isto Đole Balašević i stand-up komedija iz toga što ja zovem ljude, kaže, vidite, ja samo ovo radim. Ja sam stand-up. Ali ono što je meni fascinantno ko stand-up komedije, zašto sam se ja zaljubio u stand-up, jeste što za razliku od svih ostalih aspekata humora, generalno posmatrano, sem života, svih ostalih aspekata humora, stand-up je negde najpribližniji zapravo životu u tom kontekstu. Znaš, nema specijalnih efekata, nema muzike,
nema rekvizita. Mislim, bit će muzika ako mi Cobi napiše intro. Da, ima nešto što nema u regularnom životu, a u stand-up komediji možda ima, nema ograničenja. Da, da, zato što je to je kao hram. Znaš, kao ti sa kaputom koji ostavljaš na ulazu, ostavljaš i svoje ograničenja. Razumeš? I onda trebalo, ulaziš unutra i tu pristajemo, jer to je kao ta zadnja linija odbrane. Ono, sve ono zbog čega se danas najviše smejemo, ono zbog čega smo juče najviše brinuli. To ti je kao seksualno odlazak na Tajland. Recimo. Kako ti te tačno? A, nemam pojma, nisam bio nikad. Raš išao samo po čaj. Ali, ja nisam ništa jeo, samo sam bravo. ali ono što mi se dopada jeste, dakle, ono, kao imaš jedan spotlight, jel te, na tebe, jedan mikrofon, i ako ti ne proizvodiš zvuk, ono, fale cvrčci da se čuju, razumeš, i to je to. I ukoliko ti nisi smešan ili smešna, znaš, to u je to. U problemu si, a sam si kriv za to. A fora je u tome što ne može da se odglumi da je smešno, znaš. Glumci su jako loše prolazili. Pa zato komič. Što oni glume da ne glume sebe na sceni. Pa onda to. Je to malo, dakle, problem. Da bi bilo smešno, mora prosto da bude smešno. Just. A da bi bilo smešno, mora da dolazi sa onog najmračnijeg mesta. I to su ove devojke, jebote, kako zove, iz Slovenije ili iz Hrvatske. Ja sam zaboravio. O kome pričaš? Pa u Akibi sam to slušao i rekla je, nije Lubenica... Nego... Marina Orsak. Nije Marina Orsak. Ona je sretna Lubenica. Lucija Čirović. Nije. Ne znam, misliš na Martinu. Imala je Martina. Martina iz Slovenije. Martina, da, iz Slovenije. Martina je rekla, i to mi se jako dopalo, rekla je u jednom trenutku, stand-up je, kaže, kao bizaran odlazak od psihijatra, ili tako nešto, tako nešto je rekla. Da, kao, da, znači, da. Kao, ja sad treba vama da kažem, pred sobom punom potpunih stranaca, stvari koje ne bih rekla sopstvenom psihijatru. I vi treba da se smejete za uzvrat. Da. Znaš, kao... To je ono što je moj psihijatr rekao, zašto ja se prestanem se bavim stand-upom. Zato što u jednom trenutku on je bio, šta tvoji prijatelji znaju o tebi, što ne znaju ljudi koji su došli na stand-up. Kao, da. Zašto? Okay, to ali znači opet... da tvoj terapeut ne razume stand-up ili terapeutkinja? Terapeutkinja. Pa znaš šta, ona je bilo, ne, ona je meni objašnjala zašto imam problem u svom privatnom životu, jer ne puštam ljude dalje od stand-upa, što je nelogično da držim ljude na toj distanci. Ovaj. Reci nam više o tome. I onda sam uzela neke lekove od lika iz Leskova. ali nije, ne, pazi, stand-up... Prvi put si došao i ovako ljudi, se došao. Ljudi ne shvataju koliko poznat, ljude podam, lakše rasplakati nego nasmejati. A mi volimo tu adrenalinsku vožnju, to da si napet, i onda kao krene nastup i svima mi je super, ali pad koji ti imaš posle toga. Mi smo često pričali o to tome. To je rupa ogromna. Ja sam imala s tim problem. Šta bude kada svi odu? Jer dok se mi vozimo na sceni, dok je taj adrenalin, neki ljudi uspiju da uhvate tu energiju i da ostanu na tom talasu. Dok, na primjer, gomila nas strašno padne posle nastupa i ti si onda imaš taj jedan užasan pik, zato što to si ti uradio. Da. To veče, ta energija. Ja strašno volim kada se svi osjećamo kao da smo u tom trenutku tih sat vremena bili najbolji prijatelji. Ja sam nešto ispričala, ali vi ste reagovali tako da se razumemo. Podelili smo. Ti vidiš po ljudima, ja volim i heklere koji su kreativni. Znači, jednostavno imaš neke ljude koji dopune tvoju priču, ne mora tu uvek da bude ono kao... Dobri hekleri su zapravo zdrava stvar. Posledno što sami prave setup. Da. Za tvoj punchline. I onda ti još imaš erupciju. Ja najviše volim ono što misle da mogu da te pobede u toj priči, da ti imaš mikrofon i zvučnike i celu publiku koja je platila tebe da gleda, a on misli da će on tu izaći. Dobro, ti si došao nivo, platila tebe da gleda, razumeš? Kod nas dođu slučaj. Jebi ga, pa dođu ljudi. Samim tim imam jedan nastup, zapratite me na Instagramu, Lela Radan. Na TikToku? Isto sve Lela Radan. To sam promenila umetničko da bi mogla ljudima da ulazim u DM. Znaš, ranije mi je Nik bio halo budalo. Da, to se sećam da je bio. Da, halo budalo, a to je inače on smislio, zato što kada sam radila tu emisiju na Radio Beogradu, ja sam je ufala, šta misliš da napravim kontakt program? I on kaže, super, nazove ga halo budalo. I onda je od toga ostalo halo budalo, ali sam sad promenila u Lela Radan, zvuči onako nekako... Cobijevski. Ja sam dao niz nekih dobrih predloga, ali nije baš samo puno. Samo je usvojila ovu najbolju. Nije usvojila puno. Nisam, kao, na primjer? Tele da radi vremensku prognozu. Ja i dalje želim da radim. Zamisli, na znači, televiziji. Vremenska prognoza, svi imaju onako dobre ribe i neka televizija koja bi uzela mene, to je bilo do jaja. Znači, kao svi imamo prepičke, a mi imamo mene. Znači, da. Uvijek je vrhuska mislim... riba vremenka neka i onda ja sam joj rekao da ona može, ali da najavljuje samo oblačno. I visoki pritisak. A vrhunska riba ti nevlja kada 25 stepeni sunčaka, a sada i ona na naliče. Čim te vidim, znaju da je oblač. Ko medli duroška.
da li je zima? Ali ja se i dalje nadam da će neka televizija se otvori da radi vremensku prognozu. Evo, ja se nadam prognozu. Isto. Ja bih volao da je... Nikad mi nisi progurao tamo na TV. Pa ja ne radim emisiju koja radi vremensku prognozu. Pa mogli biste, znači jedno... Da, još to je vremensku prognozu u svojoj emisiji. Pa mogli bismo, u tvom slučaju napraviću izuzetak. Ali moramo da napravimo neki dobar chroma key. E, ali znaš šta, meni je jedini gost od tvojih koji me interesuje već bio, tako da znaš, Miloš Milaković, znaš. Ne, ja sam toliko puta htjela da uletim njemu u DM, znaš, ono kao tipa, kao da nazvoj ako se smuo, mi bismo bili Jay-Z i Beyoncé srpske humorističke scene, znaš ono. Majko mila. Ali nije on dečko kriv što meni nije dobro. Majko, majko Isusova. Pozdrav za brata Milakovića, znam da... A i on je iz Mitraje, znaš, to je nas, na nju to vuče. Ona je pobegla iz Mitraje, ali je vuče ta Mitrovica. Da se vratim korenima. On je strašan lik, brate, baš je bio strašan lik. On je car, bre, car. Ne, on je toliki car da ne smijem ni da ga smaram. Moje noge. Ok, zašto je vas dvojica pitao? Moje dvojica se pipaju. Pričaju o Milaku, i pipaju se ispod. Narasko ni 10 cm. Milače. Učestvuju u onoj reklami toliko dobro da moramo se pipati. Ne znam za reklamu, ali znam da je... Jay-Z bi on se reći. Da je lik je totalni car i svaka mu čast na svemu što radi. I... radi puno, brate, to mi se dobro da isto. Ali reci da li bismo bili Jay-Z i Beyoncé srpski humoristički. Ništa da kažem. On! A brate, ja ti mi... za početak oboje niste tamno putirali. Ja moram da kažem, ja ne pratim nešto sad pretjerano YouTube scenu, ali... A ni Jay-Z i Beyoncé. Ali Jay-Z i Beyoncé specijalno ne pratim. Ali to koliko on, recimo on i brat Pelin, kako se zove, Stefan Papić, koliko da, oni ulažu da. Truda ja i rada, sasvim obična emisija. Koliko radi mi dvojica... Radi one fotomontaže, Potterom možda vidim. Pogledaj. Pottera šta? Zoo. Napravio je sebe, umontirao u Potteru i... A ne znam, nisam vidio. Kada me medis kaže Zoastava, koje zemlje. Radio je, parodije radi, ono fazon Leslie Nielsen i to. Stvarno, on nije dvojica. Parodije Leslie, okej. Ne znam. Ima fotomontaže i ima tako neke skečeve gdje je na tragu parodija. Znači liko i kao radi humor, tako što radi kao edituje stvari. Da, edituje stvari, ali ima i igrane delove, skečeve. On glumi u tim ekipu. Da. Čekaj. Jesam li... Čekamo, ne možemo nizati. Evo idem ja u WC. Jel on možda radio... Pokus. Modafine, daj tabletu. Šta? Ovde jebote, ovde. Radio sa Venkapu. Ne, sad, jel on radio sa Mehmedovićem Potteru? Da, brate. To vičemo već 5 minuta, zaostava, zaostava. Tako je. Da, ne znam šta je rekao, ali mislim da se tako nešto ide. Jeste. I poenta moje priče je da on i Milak, na primjer, ulože nenormalno mnogo truda za tipa 5 sekundi, minut. Da. Video materijala. Mm. Bukvalno za minut video materijala oni se iscimaju, nađu lokaciju, napišu scenarijo, urade da to valja. I to je neki odnos fenomenalan prema YouTube publici. I to ja vidim da publika i ceni dosta. Ljudi vrlo često uzimaju stvari zdravo za gotovo. Posebno recimo među starijim generacijama, to sam provalio, ljudi koji ne cene TikTok. To se baš vidi. Znači tu baš imaš onako jednu kao sekirom podeljeno ono, TikTok je kraj civilizacije kao takve i kao ekipa koja je TikTok, samo TikTok, znaš. Ali taj mikro content u suštini koji zahteva... Prvo, sada Instagram je objavio pre, ne znam, 2 mjeseca da postaje video platforma. Ti sada i kada stavljaš video na Instagram, oni imaju veći reč nego fotografija, zato što Instagram shvatio da mora da ide za TikTokom, imaš Reels i sve. Što sad kao hoćemo Reels i hoćemo video na Instagram, ali nećemo TikTok. Da. Ali opet, postoje ljudi... Gdje si Rašo, trebamo da finili jedan jebote. Ne, ali na primjer, mi što pričamo o TikToku... Čekaj, on ima Bob Dylan majicu, ovo ima Iron Maiden majicu. Dobar je, brate. Ima Cobi majicu. Ne, ja imam Irvas. A ja imam samo Edija, brate. Imaš Edija, da, to je dovoljno. To je dovoljno. TikTok algoritam ima mnogo dobar i zato je on postao omiljen na društvena mreža zato što brzo možeš da nabaviš followere. Instagram je strašno pao zato što jednostavno imaš tih par influencera, oni nešto rastu, zarađuju od toga, nije bilo više zanimljivo jer su ljudi odustajali od toga zato što su fotografije tih influencera postajale mnogo dobre. Ljudi su osjećali kao da oni ne mogu da proizvode takav kontent i onda na TikToku
mnogo ti je lakše, brže, prvo su otišli zato, a poslije zbog algoritma koji je jako... Algoritme! Popiješ malo klakera. Znači ono, ovo mi sipo nešto koči. U lubenicu, kojelo ti ovo od lubenice? Algoritam je mnogo dobar, ali na primjer postoje neki ljudi koji tvrde da ne znam, sad to su evo teorije zavere. Ajde, da tipa u Kini i u nekim drugim zemljama oni tebi izbacuju i nagrađuju... edukativne sadržaje. Ti, na primjer, na TikToku imaš kod nas užasno poznate profile koji se bave dobro, to nije fizikom, astronomijom i sad kao kod njih to nagrađuju, u Americi idu na plesove kao konspirativno je da bi to da bi zaglupili tinejdžere kao da. Ajde njima to da boostujemo. Ali meni opet... TikTok izgleda kao ono što ti mama govorila kad bi svi pojeli govno da li bi ti. Tako mi izgleda TikTok. Ja šta, ja... Ne, pazi, ono što sam provalio jeste da Kina, na primjer u Kini to imaju, to nije konspirativno. Dakle, oni imaju taj kao... kulturnu politiku koja se sprovodi kroz državu, jel te, kroz kao državni aparat, jel te, i kao koja industrija TikTok tu se ne odvaja jer ti nema šanse da privatan biznis u tom kontekstu u Kini da imaš van nadzora države i da zaista oni imaju to kao algoritamski guraju jer oni žele šta za... Šta guraju? Edukativne sadržaje. Tako da. Je, da. Jer oni žele za 15 godina da imaju zdrave, vodeći omladine. Svemirski program, a da blizu su već vodeći, ne znam. Nisu blizu, mi smo tu negde. Da, mi smo tu. Mi sad imamo voz, ide brzo ovako, sad samo treba da ga uspravimo. Da. Pola ljudi koje je gledalo Houston We Have a Problem misli da je dokumentarac. Znaš, da, bukvalno to. Tako da, taj deo nije konspirativan. Kinezi to stvarno imaju. I imaju, znam da imaju onu foru kao... vreme pristupa internetu za klince. Za klince, da, kao da imaju to, kao ti se uđeš na telefon i uđeš i kao ne radi TikTok, ono, od 10 do ne znam koliko ujutro. Ali ja na TikToku najviše volim da gledam profile za čišćenje. Znači, to je šta sad, su profili za čišćenje? Profili koji ti kažu kako da očistiš kuću i to je užasno, to. Užasno su popularni, imaš taj Clean Talk. Clean Talk! Clean Talk! Znači ono, voda bikarbona i sve. Pogledao sam najgluplji video u univerzumu na tu temu, neka imbecilčina je nakupila nekih 30 tih sredstava za čišćenje i onda je nalivalo tu WC šolju. A to je bilo kad je proslavljala milion pratilaca. Ne znam da li to taj. Jeste. Na kraju je napunila WC šolju nekom smesom i to je to. Ja gledam 10 minuta budalu kako sipa stvari. Ali vidiš, ti si gledao, razumeš, ona je svoje uradila. Znači, do tebe je stigla. Kako neće do mene, ja sam... Zamisli koliko ljudi je gledalo pre što ti vidio. Ja sam klasičan konsument interneta, glupi. Naivan, ne, ali imaš na primjer BookTok, znači hashtag to je BookTok, tu pričaju o knjigama i to je dovelo do toga da je prošle godine skočila prodaja, ne znam, za nekih 20-30% knjiga zato što su ljudi preko TikToka videli i kupovali, tako da, znaš, ono kao nije ali TikTok, tu, samo trash. Ali tu nastaje problem. Tu nastaje problem jer nemoj da gledaš na sad svoj, okay, smo dobri, smo dobri. Već mi je počeo nastup, tako da opušteno, sada ne moramo da živimo. Imamo još barem pola sata. Ajde, da ispričamo. Ajde. Dakle, tu se dešava problem što će ljudi možda tim impulsom da kupe knjigu, ali je neće nužno pročitati. Pa znaš šta, ja sam ih pročitala, ja sad radim recenziju erotskih romana na TikToku. Priča nam malo o tome. Koji je najbolji erotski roman? Ajmo ovako. Od bitnih stvari da krenem. Ajmo, čekaj. Ajmo odokativnom metodom. Vreme dakle, smrti. Koliko si otprilike erotskih romana pročitala? Pročitala sam nekih 20, ali ja čitam samo one užasno trash. Kao što je 50 nijansi sive i tako to, ali mene to užasno zabavlja. Meni je 50 nijansi... Čekaj, mene to užasno uzbuđuje. Ne, 50 nijansi sive je najbolja komedija koju sam ja u životu gledala. Sekund. Dakle, rekla si nešto, kaže, čitaš samo trash erotske romane. Postoje erotski romani koji nisu trash. Ja sam to sad krenula da istražujem, zato što... pazi, tebi se nekad delalo od Bukovskog vode kao... Trash erotski kao romani. Kao erotski romani. Naprimjer, njegove žene po kategoriji, ljudi to umeju. Izvini, ovo je Radomira Belačevića. Sa lekovima, ova s erotskim romanima, od mene ne očekuj previše. Od tebe ne očekujem više ništa od kad sam ti ukrao figuricu. I ja sam sada našla neke ove recenzije kao gde je bio i taj Bukovski i to. I onda kao rekao, ajde ako su njega stavili, možda i ovo ostalo nije trash, naručila sam, ali sam pročitala samo jednu koja je bila trash. Tako da imam još 7 pročitam pa ću ti javim za to. Zato što postoje neka ta napeta štiva. Napeta štiva. Ne, ovo što sam do sad pročitala nije baš neko... Nešto dobro, ali znaš ono... Čime održavaju tenziju? Nije nešto dobro u smislu književne vrednosti ili nije dovoljno erotski potpomiš? Ili nije poraslo 10 centimetara? Pa znaš šta, vrlo je... ne znam, jesi gledao 50 nijansi sije? Nisam. Ni ja. Znaš, ali tu imaš... Čitao sam Bukovskog, šta na primjer njegovo spada? Žene? Ništa. Bludni sin, žene. Šta? Žene.
to su uvrstili u te dobre erotske romane, znaš. Do negde taj roman ima taj roman ima poentu. Post Office nije neki erotski roman. Ne, Post Office, ali znaš, u Post Office on dva puta dok je raznosio poštu, mislim, da, znaš. Da. Ali u ženama imaš to... Ima. Imaš tih momenata, tako da na toj nekoj listi bio te neki roman Emanuel koji je po meni skandalozan, jer znači bukvalno ne znam, ona je neka klinka od 20 godina, udala se za nekog... Lolita? Nije. Emanuel. A, Emanuel, okej. Okay. 20 i nešto Emanuelita. Godina Lolita je tako bila malo... Tako se zove roman, Emanuel. Emanuel, da. Ne, say no more. Ne, ali meni je na primjer to čudno zato što taj roman kao ima tog erotskog, ali bukvalno riba sedne u avionu tri orgazma, sljedeće u Bangkok. Bokov tu? Čekaj. Ne. Samo čekaj, kolike su turbulencije pika. Bile u avionu, ako je tri orgazma? A sa ljudima. A sa ljudima. A ne sa avionom, znaš, to moramo da kažemo. Turbulentni ljudi, a ne avion. Ne, ali pazi, na kraju romana ima nekih 50 strana gde ona kao upoznaje tog nekog lika koji je u Bangkoku i on je kao nešto prosvećen i sad ja vidim da je u tih 50 strana šta je pokušan... on, prosvećen? Prosvećen, da. On, u tih 50 strana je pokušana neka filozofija kao da nije sve samo ta neka, nego pre samog čina... Da se ne trkeće sve vreme, nego malo i porazgovaraju. Ovako, oni kao političko... nešto pričaju, filozofiraju, ali to je toliko plitko. To je... On je kao, da li ti znaš da ako mi oslobodimo našu erotiku, mi smo viša vrsta. Znaš koje? Ko vidjeli li ti šta rade Rusi u Ukrajincima? A bil da ja tebe tako raspukusam? Ne, držimo tenziju na granici. To je erotski roman. To je erotski roman. Ne, znaš koje... Znaš koje prešao igricu u tom... Da ne budete da nismo i politički aktualni. Ne, sve smo pokrili. Sve smo pokrili. Naš ko je prešao igricu tu u tom kontekstu, Rambo Amadeus. Ima spot za pesmu Moj skutere. Dobro, nisam to vidio. Moj skutere, to se sećam, pozdrav za brata Balšu i za brata Mikija. Oni su... A Ramba ko šiša, on nije... Ne, zato što Rambo je taj spot montirao kod nas. Ja sam tad radio na televiziji Metropolis, to je kao nekoj maloj muzičkoj televiziji i tamo, ono... To što ne znamo šta je klakir, ne znači, ja bukvalno ništa objašnjavao nam brata sve. Ja sam radio, to je odnos kad igaš negde da radiš nešto za pare. Bio sam tu kada su montirali... spot za pesmu, tada novu pesmu Ramba Amadeusa, Moj skutere, i uzeli su gomilu, ono, sa VHS-a nemačkih pornića, razumeš? Uzeli su gomilu nemačkih pornića i onda su samo uzimali intro scene pred karanje, razumeš? I montirali su ono toga. Znači one mučenike što otvaraju vrata samo. To, znaš, i samo ono otvaraju vrata. Ili, na primjer, kao naš lik jebe kako se spušta i podiže, tako sam više glava. Znaš kao, popuno ono, taj spot je toliko genijalno. Da, nisam vidio taj spot nikad. Moj skuter. Kakve veze to ima sa skuterom? Sad to je poznat. Sad će mi pušati. Voze jet ski. Neću sad ti pušati, ćemo pravimo YouTube žurku ovdje, razumiješ? Samo da se zove Moj skutere. To si garant pogrešio. Svaki put, i prošli put, kako god si mi nešto pričao, sve si pogrešio. Lagao te. Lagao me non stop. Jedino je... Jeste Moj skutere. Jer jeste. Moj skutere. Ramba Amadeus, Moj skutere. A to je lepa priča. Evo više ako izgleda. To je lepa priča. To je sve... Je li to iz porniča? Da. Za ljude koji samo slušaju, Galeb je pustio spot i ide neki brod po nekom moru. Ne, sad će posle. Ne, vidjet ćete posle. Neću da ostavim link. On nama preti! Bio sam u fazonu kao, ostavit ćemo link posle podcasta da ljudi mogu, brate, mogu googlaju. Tražite Rambo, Moj skutere i kao, recite da ste... Ali ostavit ćemo... I recite da ste kod nas videli. Ostavit ćemo gomilu linkova za sve te porniće koji imaju. To bi bilo dobro zapravo. Kao da ostane, ne znam zašto gledaš u mene, kao da li bi ti prepoznalo ove kadrove. Da, ali toga nema, to su oni VHS pornići, to verovatno nema ni na jednom sad ono... digitalnom servisu. Da, to ima iza čale. Imaš na Pornhubu celu kategoriju vintage, ono vintage, kao. Da, gde je lomila tih sa VHS-a prebačena. Morat ću da kažem Ivanoviću da me nema mjesec dana u emisiji i nemam nastupe, proveravam nešto. Imam istraživački rad. Šta mi je, postoji zapravo ekipa koja digitalizuje trash... Da. Erotske, ne porno, erotske. Da, ima Zoki jedan u Maloj Bosni kod nas. Otko znam da li ima, brate, ima sigurno. A kao, i sad misliš kao to niko ne radi, odjednom shvatiš da postoji cela subkultura. Naravno da ima. Prvo, verovatno, zato što ako imaš kategoriju vintage i retro na Pornhubu, a imaš i te kao ženske porniće koji nisu više ni soft, nego su kao...
Kao samo razgovor. Pasivno agresivni razgovor. Kao podcast ne slušaju. Razvira, ono ima stand up na srpskom, imaju i vintage pornići, evo. Imaš vintage pornići, evo da misliš da ne. Ne, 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 erotske filmove. A, erotske ne, filmove. Galeb je nežan čovjek, znaš, on priča. Da, da, on ne voli da se vidi to mu gato. On voli one japanske što su zamućeni. Ja ne, mnogi ljudi veruju da je bilo koji napredak tehnologije nastao zbog pornića. Znači, ono, kao napredak u kameri je nastao nije? Da bi se... A šta nije, kao? Mnogi ljudi veruju. Možda se piješ, mada mogu bi i ja kao. Ne, ali pazi, dosta ljudi piše o tome da je napredak kamere i nastao zbog boljih uglova za snimanje u porno industriji. Da je to ono što motiviše ljude. I brijač je zbog toga izmišljen. Zbog... Ne bi. Taj sam opozorio, razmišljam da li koliko to dobro prolazi kao fora, kao, znaš. Ne, ne prolazi, kao što vidiš ne prolazi, to je dosta dužno. Ne znam, ali bih mogao da pretpostavim da ima smisla. Pa ima smisla sve što ja govorim samo ljudi. Ne mislim, ne govorim o tebi, govorim o njoj. Aha. Ljudi, onda nema. Veruj mi, ne bi verovao šta sve ljudi seksualizuju. Pa verovao bih. Pa verovati. A ona kaže, ne bi verovao šta svi ljudi seksualizuju. Ja kažem da si ti gurao picu u video rekorder. Ona kaže, a, ninja kornjače. Pa da, ona odmah pogodila o čemu se radi. Ko zna šta je mislila. Zato što ima smisla. Pa da. Ja sam naravno, mislila da misli da je rerna. Ja mislim da je normalno u ljudskoj prirodi da seksualizuju sve. Mislim, to. Šta ti misliš o tom mikrofonu? Da mi neprijatno uperen u lice. Da. Baran. Da, da, da. Da je crn i da mi je neprijatno uperen u lice i da ga sve, ovak, sve ovako sklanjam. Da me podsjeća kad smo nastupali Galeb i ja širom Srbije. Da li ti kao da raste 10 cm za svaki put. Tad sam ja ostio taj moment, izviš na binu i ne žele tebe da vide. Tad je zavoleo stand-up. Da, da, baš sam ga zavoleo. Tako da... E, u tom kontekstu se vratimo na Rašin. Rašo, reci nam par stvari. Rašo ga, evo ga bacaš. Lep je baš. Jel se punjaš mačara? Ne, neka si... Stojane, stojane. Rašo, kad si bio na tim lekovima, to uticalo na Rašin. E, znaš da sam mrzao crnice u srednjoj školi? Ovo nisam očekivao, moram da ga... Ovo nisam očekivao. Dobro, molim te, nastavi. Vraćamo se nama da finile. Da, recimo. Ne. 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 E, ali tako nam je bilo prijatno kod Galeba. Ali, mrzeo crnce u srednjoj školi, onda kad završi se... Ali mislim, se... ništa crnce posebno, sve sam mrzeo, samo crnce bio deo tog mindseta. Samo ti nastavi da pričaš, slušaj te. To je deo odrastanja. To je deo odrastanja, ti u srednjoj školi, u osnovnoj mrziš Kineze, onda u srednjoj crnce. Tako. Ne, ne, sve sam u srednjoj, ceo komplet sam. Kako ti te mikrofon prija onda? Pa sad je lepo, sad sam zavolao crnce, kad sam zavolao hip hop i sve. Sad volim da ga pipko. E, se sjećate kad sam ja muvala Miloša? Znači, evo na manje neprijatne teme. To je, te priče su sada divne. Kako je nijotkuda rekao da u srednjoj školi mrzao crnce. Kako nijotkuda kad mi stoji crni mikrofon? Da, to je istina. To ima tako veze. Jesi imao neko loše iskustvo sa crncom ili ovako samo? No, samo ovako. A, znači, standardni rasizam. Nije vidio crnca. Standardni srpski rasizam nije vidio crnca. Pa te sam vidio crnca do srednjoj školi. Da, ja to volim da zovem casual rasizam. Znaš, casual rasizam. To je taj ono čuveni srpski casual gde se ne podrazumeva da je rasizam, nego je samo fora. Mada sam ja to rekao kao da kad upoznaš crnca, onda je jasno zašto ga mrziš, tako da nije ni to ispravno. To, kad si to rekao? Pa sad ovo sve što sam rekao sad je tako dobro, zvučalo, dobro, ali nije u redu dobro, nikad. Ima dobar forum. Ne, znam, ja sam... ne, polako se pretvarte si u Joe Rogana. Ne, ja sam u srednju negotivila samo Galeba i to je imalo veze sa njim. Polako se svi pretvarte u Joe Rogana, ali kao tu sam ja da diskreditujem. Kreteni, kao doši kreteni pričaju. Samo Rašo ćuti. Ne, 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 ja sam fina, ali u srednju tebe nisam gotivila. Ali to je a što sad... nisi? Ti si Ivana Šarića više. Ovaj. Ne, ja sam bila užasno ljubomorna na njega, jer sam ja tad radila na Radio Delfin i onda smo išli na exit i dobili smo neke karte i moj pres je bio samo do određene granice i svaki put mogu da snimim to i to. I onda na toj granici samo vidiš Galeba koji prolazi, radi prilog i kao ide. Ja sam ono kao bila ljubavna, kao zašto može tamo da uđe, mi ne možemo. A ja sam mrzeo, a ja sam mrzeo ove Engleze, Amerikance i ostale, jer onda ja tako idem i dođem do jedne granice i onda od te granice prolaze samo... Da. Samo zapravo važni. Ali ljudi. Mislim da je meni, ali na primjer ja jesam imala predrasude o tebi. Sećam se. Jebote šta radimo? Veče hejta je Galeb. Ne, ne, ne. Slušam ja. Ne, ali kada si došao na naš prvi stand up i dolaziš, ja sam mislila ćeš biti od onih likova koji će da kaže a ja bi u New Yorku vi govna, znači.
Znaš, kao, da. Ne znam, jer smo navikli od te neke urbanije ekipe da uglavnom te komentare dobijemo. I onda si došla, bili smo u Domu omladine. I bio si kao, ne, kao, ovi što radite je super. I tu negde sam shvatila ono što smo pričali od samog početka. Ljudi koji rade nešto, znaju da cene ono što ti radiš. Jer mi u tom trenutku, to je bilo na nekom našem početku, nije to sve baš bilo ni sada, ono, nije najbolje, ali ljudi koji znaju da prepoznaju da će to možda biti nešto i koji rade. A i posle kada smo trebali da sarađujemo na jednom projektu, kad smo pričali, ti si meni tek tada objasnio i koja je tvoja priča. Da. Da, koliko si se ti borio sa svim tim što mi mislimo da je, da je ono kao neka, neka tvoja istina i prepisujemo ti. Ali tako je uvek, tako je uvek. I to je ono što je meni recimo fascinantno kod likova kao što je Srđan pre svega, na primjer. Potpuno odsustvo, bilo ne, kako ne, nije odsustvo, nego što je on te mehanizme razvio do tog nivoa da on više ne može da vodi ozbiljan razgovor. Da, to je super, da. Znaš, on više ne može da vodi ozbiljan razgovor. Če on više, ne mogu, pitaj, on je sam sebi ugasio dostupnost. Racio. Ugasio sebi racio bilo kakav. Znaš, ja mislim da je on ugasio pet viski. Ali to je, ne, ali to je nažalost istina. Znaš, kao, ja ne znam, znaš, on je moja, žena kad se naljuti na, mene, to je ozbiljan razgovor. Ako ne želiš ozbiljan razgovor, ugasio si. Da. Ja ne znam kako on vodi ozbiljan razgovor. Da, nikako. Ali nije to samo kod njega, to je svima nama problem. Da. Zato što je to neke... Meni to nije problem, ja moram da kažem. Ali jeste ti problem, tebi nije, ali osobi koja razgovara sa tobom jeste. Da, zato što to ti... se slažem, ali, ali meni ali nije. Ali znaš šta je problem? Što ti... ne, najbolje ćemo marimo za druge osobe, nemoj se zajebavati. Da, ali ti kad pričaš i kada se šališ, ta osoba nikad ne zna da li si ti ozbiljan ili nisi, ali opet humor je odličan odbrambeni mehanizam jer ti daje odstupnicu. Ti si se sad našalio, na primjer, da li sad ja stvarno muvam nekog ili ne muva, a razumeš, a ja kao hi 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 ha ha, a ja ono bolesnik. Tako da, dobar imaš... punchline razbija svaku situaciju. Da, i samo, što je, samo je fora o tome što je ozbiljna situacija, to mora bolji punchline i delivery da bude. Razumeš? Ali, ali na primjer, gomila to novih komičara koji želi da se bavi ovim, neće da shvati kao kritiku, jer žele da budu užasno kontraverzni, nisi spreman. Ne. Postoje neke fore koje sam ja zapisala 2011. kad sam krenula se bavim ovim, stvari u kojima bih volila da pričam. Nisam još, nemam još dovoljno dobar razvijen mehanizam da mogu to da kažem na sceni, a da me razumeš na pravi način. A gomila ljudi vidi to, Louis C.K.-a i neki ljudi, onda izađu i kao, a, abortus, ono, ne. Da, znači, da, prvo, verovatno ti nije dobra fora i šok velju toga, što si rekao, abortus, koga briga. Jer ima stvari koje treba prećutati. To je ono što je Jimmy Carr lepo rekao i sada se Jimmy Carr nalazi na napadu isto, zašto mu neka fora nije dobro prošla sa, sa ono, gypsies je imao foru. Nema veze, Jimmy Carr da, je sada, sada po, sa svojim specijalom koji je došao na Netflixu poslednjim, uleteo je u ozbiljnom problemu i on kao ono, znaš, kao Louis C.K. kao drugi. Ali meni se ne sviđa njegov taj specijal. Ne, mislim, znaš šta je fora kod Jimmy Carra? Kad je bio kod nas, nekad sam ga slušao kod nas, ja sam 99% fora već znao. A zato što je na internetu. 5 godina. To internet kriv, nije on. Tako je, ali, ali s druge strane ti pokazuje jednu stvar kod njegove rutine. Način na koji on, on recimo to jako sporo, dugo radi i manir mu je uvek isti. Znači ti kad provališ, on ima tačno segment, e sada idemo kao working the crowd. Da. Ali kad krene da radi to sa publikom, ti tek tu, posle nekog određenog iskustva slušanja i gledanja, skapiraš... Vidiš, da je vidiš da je stroj spremno već unapred. Da je to unapred spremno, da on pravi setup dok, znaš, šta god ti da odgovoriš on, šta god da pošle, to je isto. I ti kad shvatiš da nema zapravo logičke veze među te dve stvari, to onda počinje pada u vodu. I nakon toga, i onda kad ga 10 godina kasnije vidiš, vidiš da i dalje radi isto, znaš, to je ono gde njemu fali... On je zaista vrhunski komičar, neću sad da ispadnemo... Da, kao bi pio vrhunski komičar. Lik je vrhunski, on je onaj 1% elita, razumeš, ali ono što mu fali da bude to, Louis da bude K. Ja, to je malo samo, da, to je pet čaša viske u gostima, a nećeš ništa. Pola pet. Sad sam ja već zaboravio što sam teo da kažem zapravo. Setio sam se. U vezi sa time, sećam se davno, nekada davno svog razgovora sa, sa Ikcem iz VIP-a. Bili smo klinci i ne znam da li on imao svoj prvi auto, drugi auto, ali što je već imao neki auto imao koji je htio da proda. Ja sam vozio taj auto ranije.
Jebote da ide ova priča. I, ova, i, on, i, onda, i onda je on pričao sa nekim koji me pokušava da proda taj auto. Znaš, onda sam ja uleteo random i bio u fazonu tebra taj auto, je sranje. Znaš, nisam baš rekao tako, ali znaš kao... Čekaj, bio... kako si došao da te pričao? Jimmy Carr? Ne, ne, car, zašto ima, da, ne, zašto ima pointu. Pričamo, pusti čoveka. Ja, ovo je onaj, onaj, ovo je onaj momenat kad ti ne možeš da odiš ozbiljno. Onda me je tad rekao, Burazero, koji ti kurac, razumeš kako tako razgovaraš kad kao... Znaš, ono, ortati smo, dobri smo, ja pokušam što da uradim i to ćeš sabotiraš me, ono, bez ikakvog razloga, razumeš? Čak i da je to istina ili da nije istina. Ja sam tad stao, imao više od 20 godina tome i bio u fazonu, brate, kakav sam majmun ispao. Znaš, kao, bukvalno sam došao random, nisam ništa uzeo u obzir iz celokupne situacije koju vidim, dobro. Čuo sam jednu informaciju, bacio nešto svoje, nemajući nikakav obzir prema tome kakve dalje to posledice ima i otišao dalje. Pa ja tako razumeš? Živim, Buran. Pa ja tako živim. I ovaj, tad sam prvi put počeo da razmišljam na taj način. To je bio neki prvi impuls. I kasnije u životu, što sam više radio i više se susretao sa ljudima koji su samo dođu kao 10 godina, 15 godina tvog rada, uzmu diskreditu i bacu džubre. Tako je, da. Bacu džubre ono, jednim komentarom. Kao, ja sam 20 godina nešto radim, uzmeš ti kao baciš džubre, brate, jednim da. Komentarom. Onako usput, dok si, ne znam, kao stavljao kusur od pekare u džep. Da. Da, ali to je onda do tebe, ti ako si svestan toga da on to uradio dok je stavljao kusur od pekare ne, u džep, ti, to ne, njegovo ne, nema ne, vrednost nikakvu i ne dotiče. Ne, nego je fora u tome što mi živimo u jako malom društvu u kojem različiti ljudi, posebno, znaš, svakakvi, ali, imaju pristup. A to je, to ali imaju vidi, pristup, to može da ima i to ko je rekao, znaš, jel, na primjer, da, to, ali, ali gomila ljudi kod nas koja je vrlo praćena, ajde da, tako da iskoristim sad te izraz po društvenim mrežama, može da te diskredituje. Mi, jedan komičar iz Hrvatske, na primjer, meni se sad nije svidjelo, jer, snimili su jednu njegovu foru koja po meni nije toliko tragična. Da. Dobro, fora onako loša je poprilično, ali su se sprdali ljudi poprilično. Da, naprimjer tog dečka su razapeli, a da. Meni je to totalno nepoštovanje prema njegovom radu. Da. Znaš, izvukli ste jednu foru iz konteksta, okej, nije najsrećnija, razumeš, ali opet nije najgluplja stvar koju si čuo u životu, niti zaslužuje ja linč u domaćim medijima. A, ne, nešto, ne, nešto. Nebitno je, totalno sada pričamo o tome, ali samo, ne, nije, nije. Ne, znaš, ali Splita dečko koji ima neku foru u srpsko-hrvatskim odnosima. I onda su ljudi peglili, ali to uopšte nije zaslužilo toliko da njega po našim domaćim medijima... Bilo ali deset, to, nije to bilo po domaćim medijima, to bilo jeste bre, bilo je u nije, medijima. Nije, bilo je po deset. Medijima i baš je, baš dva, tri vrlo čitana portala, znači ozbiljno. Komentari, da, baš se to diglo na neki zadno nivo. Zadno smo i mi komentarisali to na grupama, jeste onako... Da, ali sad, znaš, kao, zamisli, meni se to desilo na TikToku, neko izbacio dva minuta mog materijala koji, kada ih izvučeš iz konteksta, nemaju baš mnogo smisla. Ne. I ti sad to kad pogledaš ta dva minuta... To samo ne, povučaš to... filter ko je rekao i ne, da li je ne, ali to je, ali ne, ali to je, ali to je skroz druga stvar. Izvlačenje, ono, znaš, za mene, zato ja kažem, za mene je stand-up klub, ono, hram, razumeš? I kao izvlačenje stvari što je, koje su izrečene tu... Jer jebote koliko sranja je svako od vas rekao. E, vidi, ta turneja kada... Znaš koliko sranja je palo na mrtve uši, pas, brate. Pas, znači, ne razumeš. Kao... I to ljudi ne kapiraju da mi šta govorimo jedni drugima, da je to... Približite okay. Mikrofon samo. Aha, da, govorim, ja volim tebi na uvce da kažem. Da ne, još malo viske i u krilu. E, ako, Galebe, ja ti znaš da tebe volim. Galebe, dođi mi. To što mi pričamo i drugim, onda kao kako se vi vređate, to često Ivanović spočinu. Čitavaju kao kako on zajebava Perišića, kako ovo, mi smo ekipa, mi se zajebavamo da, tako. To. Znaš da nema loša namera. To je deo programa, razumiješ? Evo, ja sam teo, evo, sad ću da kažem foru na oni posle Džedri Viske. To se kaže kad je rekao da on Radomir Putnik da će da radi, da će da radi ovaj... Putopisne vizije. U Južnoj Americi. Da će da radi putopis u Južnoj Americi, da se ja predložio da vozi Nikolu Radojlovića da bude putnik i počorek. Ali sam prečutao, sam delimično normalan, ali sad nisam zato se jebi. Delimično me jebe. Putnik i počer. Trebali smo ranije krenemo pijemo. Ne, Johnny je car, brate. On, kralj. Kralj, znači to. Ne, ali meni je... Ali ja kad sam vidio prilog, Nove S, kako on na klizalištu kliže. On je najluđi čovjek u univerzumu. Ne, ali, ljudi ne kapiraju kako on nije normalan, brate. Ne, ljudi to je fascinantno. Ja ne znam da kližem, kunevam se, ja kad bi stao pao bi ubio bi se. On ide i kliže kao slep. Ide. Ljudi ne kapiraju kakav je on car. Ja kad sam ga prvi put vidio, ja sam bio fazon, ovaj lik je legenda, brate. I ljudi dalje ne kapiraju koja je on legenda, ali skapiraju. Ljudi, meni... ljudi moraju sad da on se bavi stand-upom. Kliže. On svira u bendu. Završio Beva, istoriju sa 9, završio istoriju. 8 prosekom. Da. Brzo. A da li ti veruješ da dođu ljudi na stand-up koji ne shvataju da je on slep?
Mi smo imali... On se toliko dobro drži na bini. Da, ali na, meni je, ja mislim da je najgluplja stvar koju sam uradila, baš kad smo pričali nešto, John i ja, ja njemu kažem, pa znaš kao, komentarili smo od toga da ljudi stvarno dođu na nastup i misle da on folira da je slep. De. Zato što je... Kao stage persona slep sam. Da, ali on ima nevjerovatno dobru motoriku. Uloži se na Marvel. Ali opet, znaš šta je problem? Ja sam onda... Šta, Daredevil? Da. Da, naravno. Ja sam onda bila kao, pa dobro, Johnny, ti na društvenim mrežama kao ne deluješ kao da si slep. I onda, sad ja razmišljam zašto sam ja to rekla, otkud ja znam kako se ponaša slep. Sad ja njemu nabacujem stereotipe kako tako bi je. Na društvenim mrežama trebalo se ponaša slep. Da, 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 slepljen. Znaš kako ne možeš da budeš slepljen. Ovi ostali što su slepi na društvenim mrežama, bukvalno poslepljen. Da, da. I onda, onda shvatam da u suštini mi, umjesto da pustimo njega da nam ispriča njegovu priču i da to pratimo, ja sam kao u fazonu možda u marketinške srce malo, znaš kao... Da, da, malo ti pipa, malo se penji na stage duže. On, idemo u Valjevo, ja vozim. Malo, malo, pokaži. Jevot. Ja vozim, on sedi pored mene i kaže on, gdje smo sad, rekao, blizu železnika. A, tu je raskrsnica, ovdje levo zgrada, ovo, ono, ja ga gledam i počeo mašem rukom ispred njega, rekao, ovaj vidi lik, znaš, nenormalno ne, snalaženje nenormalno. U prostoru. Ja. Bukvalno znači, nenormalno. I, znaš, ali ja sam isto njemu rekla, ja sam prvo osoba koga pitala kako ti ideš u WC, mene najiskreniji interesuje. Ima, naš, ima, ono, ima, kao... ima, ima ovaj... Eho lokaciju. Ne, kako se, kako se... I neko živi, znaš, obijanje ne, zvukova, nego, znaš, Jimmy, kako zove, Australijanac? Jim Jeffries. Jim Jeffries ima, kada ima u alkoholokaustu. Da. Kada lik ometen u razvoju smršava. Ne, nego kada... Kada briše dupe. Kada slepa zbiše dupe. To, alkoholokaustu. Ne, da. Ali znaš kao te neke stvari, ono, i onda on tu ispriča i ljudi, i na sve to što oni ispriča ti svoj experience, kao je ovo kao prop, znaš. Ali to je zato što mi nismo navikli da viđamo slepe ljudi, ne shvatamo uopšte, znaš, mi pravo, njih da. Tumačimo iz filmova. Da, gde da, oni da. To glume, ali meni najbolje kad je Jim Jeffries radio svoju seriju, imao je sitcom. Legit. I, jeste, da, legit, jeste. I pojavljaju se, ja mislim, dečko ima cerebralnu paralizu. I on je hteo da njega glumi lik koji je inspirisao njegov stand-up, ali njega nisu uzeli da to glumi jer on fizički nije mogao da izvede sve scene. A onda je Jim Jeffries bio u fazonu, čekaj šta mi onda snimamo ako lik koji ima tu bolest ne može to da uradi, da, znaš da, kao da, o čemu da pričamo. Tako da, Johnny ja volim zato što on razbija sve stereotipe. Čak i svi mi koji mislimo da smo kao, ne znam, nešto shvatili, jesmo... Ovu stvar, tako da. Jesmo crni mikrofon, da ne kažem. Ali, da. Ne, Johnny ima to nešto, znaš, što ne znam kako se razvija u ljudskoj prirodi, ali, znaš, ljudi ne uzimaju u obzir, ono, da, znaš, nekako... Mislim da olako shvataju to i mislim da je naše društvo tako koncipirano da je njemu mnogo teži put da se probije do zapravo to je te mainstream publike bez obzira čak i da ima njoj dostup. Da ima njoj pristup. Ali on je sada sa njima u emisiji. Jeste, da. Jeste, i snalazi se spektakularno. Car, brate. Spektakularno, zato što je on jedan odgovoran, inteligentan tip. Ma ne, on je pre svega, njemu... car bre jedan. Da. Znaš, car, i on ima onu posvećenost da sedi i da piše. Da, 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 da. Vredniji od svih nas. Radno je tvik, da. Ja kad sam shvatio da on, znaš... Jer on ne gubi vreme na Netflix, razumeš? I onda on sebe... I ne, ispiči to, burazer, razumeš? A ja ko debil... Da će neko morati ovo da seče i montira. Znaš, ovaj brzi srnce... Ja drndam slepe ljude. Ne seče niko ništa, brate, ne seče niko ništa. Ne, ne, Johnny je car. Znaš, tako da u tom kontekstu i to je ono što se i to je ono što se meni dopalo kada sam prvi put video zapravo se dešava stand up ovdje. Kada je bio blow up bar i šta znam, znači sam ja sam. Tu je sad teretana. Ja. Bro, bilo je teško tad, bilo je i sad je znaš, e, ovaj jer kao tu sam, znaš, od samog početka i pratim jer ja sam godinama sam pratio stand up pre nego što je stand up ovdje počeo se dešava kao i svi mi vjerovatno, znaš. Ali ja sam baš bio ono zagriženi. Hoćeš da kažeš ti više od nas pratio. Pa ne, ali ja sam bio jedan od, ja sam bio taj, ono, skupljao sam, znaš, pratio sam. Bio sam s ekipom koja baš pratila, recimo Ivan Šarić iz Hrvatske, da. Šta god ljudi mislili o njemu sada, nas dvojica smo pre, ne znam, 2005, 6, 7, prema što on ikad radio svoj prvi stand-up ili bilo što probao, znam da smo nas dvojica bili hrčki, ono, tako, to nam je bila tačka kontakta. Kako je? Hrčci. To je bila naša tačka kontakta. Jedna a dobro, kao... svi smo šerovali one diskove sa Izardom, Dylanom Moranom, mislim da je to... Da, to i ono se ne, Little Tortilla Boy. To je najšerovaniji stand-up ikad, verovatno. To je, ja mislim, 90% ljudi koji su ozbiljni u stand-upu, verovatno bio prvi
kontakt sa stand-upom je bio Tortilla i Get Down Again. Kako se zove on? Pablo Francisco. A on je bio sad nedavno ovde i posle 30 godina i dalje... Radi to je, isto. Da, one man, one joke. Nešto je bio na bazenima, ili tako nešto? Ne, nije. Kao on je bio na bazenima, nastupao čovjek. Ne, nešto je bilo na bazenima, na bazenima, nešto su bili neki, nekad pred 30 godina poznati. Mislim da je bio u Kombank dvorani, ili tako ne. Jeste, ali pre nastupa je išao na bazenima. A to nisam ni želao da idem da vidim. Ja isto, mene nije interesovalo. Nije mi interesovalo, ali recimo Dylan Moran mi je pokidao Doma sindikata. On je car. Izuo. Ali što je car i van nastupa. Da, on je jedini od tih koji su dolazili da se družio sa nama. Jedi se družio sa nama, nisi jedi, bio jedi, tu. Jedi, ja sam spektakul. Ali ja mislim, izvinjavam. Ne znam, nama je najviše značilo što smo... Dilana su smarali u KC... U Akibi gore. U Akibi. Gore sede pa ga smaraju, razumiješ, pričaju. Da, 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 on ne voli to, da oni gledaju samo. Kvaku 22 posle prvog nastupa, a posle drugog u Akibi. Ali, na primjer, nama je dosta značilo što smo Eddie Izzarda gledali dva dana. Da. I ti onda vidiš njega koliko je od prvog do drugog dana promenio fore. Da. Jer, znaš, ono, jednostavno vidiš kako on radi na tekstu i onda posle kad smo... A onda posle vidiš taj materijal u finalu, posle kad ga to nema dodirnih tačaka skoro uopšte. Baš ga je mnogo izmenio. Ali dobro, mi smo njemu kao ono open mic. Ne, mi smo bili prvi. Mi smo bili prvi, ja mislim, na turneji odatle je krenuo i tačno vidiš kako mu se razvio. To je blago za komičare. Kad shvatiš da Eddie Izzard ima frku, menja svoje fore i posle kad je pričao s nama uopšte, dosta je teško, ono što je najteže u stand-upu jeste da prelomiš svoje ego, da shvatiš ako nešto nije dobro na sceni. Jer imaš dosta komičara koji kada odu na scenu su u fazonu, padala je kiša i vlažnost vazduha je bila takva da se oni nisu smeli na ovu foru. Ne, možda je glupa fora. Bila je jedna fora u koju sam ja verovala beskonačno. Pet puta nije prošla. I ja sam onda pričala s ljudima i shvatila sam da umjesto ja treba da kažem ti ili tako nešto je bilo glupo, jednostavno ljudi nisu razumeli šta sam ja htjela da kažem. E sad ti sebi treba priznaš kao to nije prošlo tako pet puta. Isto tako, da. Kako, znaš, ono, jednostavno neke stvari, onda kad čuješ od Eddie Izzarda da i on tako radi, a opet taj nivo da smeš sebi da priznaš da nešto što si pisao, možda čak u neku foru baš ono veruješ da će biti dobra, ja ne možeš da znaš drugačije osim dok ne izađeš pred publiku. Da. I onda, znaš, kao imaš gomilu ljudi koji kao nisu se smeli, a sam su više intelektualan. Da. Znaš, ono, jel Karlin i ostali to su nikad nije dobro. To nikad nije dobro. Ako ti tu sebe postavljaš nešto iznad cele situacije, to neće bude. Ali, naprimjer, Dylan Moran, on, znači, kod njega to tako teče, ja to volim, naravno, kod njega, jel, on kad opisuje devojke u letnjim haljinama, u onim njegovim, u onom, kako zove, Black Bible, verovatno neki erotski roman. Ne, hentai anima. Ode ovaj razgovor u kurac. Nikad nije ni bio. No. Da, nikad nije vratio iz kurca. Ne, ali znaš, on čak i tamo, kada ono, ne znam, samo opisuje, ne znam, devojku u letnjoj haljini, to nemaš neki egzaktan panč, ali ti neverovatno drži pažnju. Jeste, da. On je užasno harizmatičan i simpatičan. I izvini, vidiš... on zapravo, to sam skapirao kad sam ga gledao drugi put. On ima egzaktne pančeve, samo što je njegov manir takav da on ne stavlja nikakav akcenat na njih. Da, on, ti pančevi samo prolaze suptilno. Pa ti ako si ih ukačio. Da, tako je. I on tako izgleda neobaveza, razbarušen. Tako, on samo tako priča. Pa ti, on samo tako priča, ti ako si ukačila panč dok je on pričao, pa, ukačila si ga. Da, ako nisi, jebi ga nisi. Jeste, meni je najbolje kao ono stupu u Domu omladine i on čovjek stvarno za nastup popije flašu vina uvek. Da, i posle. I ima na rajderu tačno koju i kad je nastupu u Domu omladine neko iz publike kao da li hoćeš da probaš rakiju. I Dylan Moran u fazonu naravno i u tom trenutku i samo onako kroz masu, ono, od ruke do ruke svi natežu, ide flaša rakije, naravno sve se dezinfikovalo, ima 1000% alkohola. Dylan Moran koji nategne rakiju, on jednu, dva minute nije mogu da progovori. Bio pa da, rakija skuplja usta. Kao super i poslije po celom Domu omladine išla ta flaša i svi su bili kao nešto kod cirkali smo sa Dylanom Moranom. To je bilo pre korone. Da. Ubio sam se s Dylanom Moranom. Preko ne, maske pazi, smo pili rakije. Ti, koliko je bilo tu procenat alkohola, to je dezinfikovano. Da. To je ono, i tu je ono što, i tu da se vratimo sad nazad na temu, dakle, što, koji sam, ja vidio ovi što gleda na sat, kao, znaš, gleda na sat s vremena, pola osam. Sad trenutno ulazi u bitev, znaš, i psuju. Evo, sad ćemo polako završati. Još pola sata. Još malo pa završavamo. Da, još se nismo dotakli. Moramo, još se nismo dotakli gomile tema, kao, morat ćemo da skratimo zbog Srđana Dinčića koji ima nastup večeras. Tuvek sam ja kriv nešto. Pa, nego ko bi bio. A tek nam se napio. Ma nisam se napio. Ovaj, i tu je ono kada sam, znači kao pratimo svi, jel te, i on se dešava stand-up kod nas i prvi kontakt sa time
nije mi bio na nastupu, nisam ja čuo pa otišao na prve kontakt, prve nastupe i tako dalje, nego sam, nego od ljudi koji su bili, kao dolaze mi inputi i ljudi kreću sa tim standardima, kao jo, brate, sranje, jo, brate. Ti su bili na mom nastupu, ili? I na Viklerovom, na primjer, znaš to. A dobro, to je bilo sranje, nemojmo se lagati, on je izašao, znaš, ali imam muda veća nego bilo ko u tom trenutku, pa znaš. Pa nije, pa vidi, prvo on imao više iskustva. Na sceni, sebi, je, a onda je iskoristio to iskustvo na sceni u... i napravio haos. Napravio haos. Priču bez veze nešto. Nije bio stand-up to uopšte. Nije bio stand-up, realno nije bio stand-up. To je više bio nervni slom. I nije bio ni nervni slom, što se njega tiče, sigurno nije bio nervni slom. Samo skrnavost. Ma ne, on je tu iskoristio malo. Samo je bio Vikler, brate. Da, ne poznajem čovjeka. Ja ga poznajem i samo je bio Vikler. Ja sam Sremski Mitrovica. I stvar je u tome što znaš, kao sad dolaze sve te neke informacije. I u fazonu si, jebi ga, znaš, kad toliko ljudi govori da nešto, ne znam, ovako ili onako, kao, ajde, brate, da ja vidim, toliko sam se puta opet kao jašući taj talas, razumeš, da kao, ajde ja da vidim. I onda ja vidim i kao, naravno, vidiš, nisu sad tonu nekih mana, ali ono što vidiš u celom moru svega toga, posebno kad staviš paralelno sa slikom onoga što kao iz Amerike prevashodno, jel te, dolazi, ti vidiš nešto što je u začetku. Znaš, i kao bilo šta što je u začetku, kao bilo šta što se nalazi na svom startu, neko, brate, mora da izvadi mačetu u nepoznato i da krči jebenu šumu. Tako i je. Ti ne znaš šta te čeka sa svakim zamahom, nemaš pojma. Negde, mene često pitaju kao koja je razlika između toga biti žena i ženski ili muški stand-up komičar, kao da sam bila oba, ali... meni je bilo srđen samo digo obrvu. Dovoljno reći. Ja mislim da ja nisam u početku, kada je bilo negde nas petoro koji smo to radili, Srđan, Šone, Perišić, Ilić, ja, mi smo bili ta Milicina negde prva petorka, mislim da su nas sve toliko hejtali da čak nije bilo bitno ni što sam žena. Znači, to je bio jedini trenutak gde sam bila ravnopravna. Znači, mrzili su nas kao srpski stand-up. Reci Rašo, nešto nam bude da si posljedna stvar koju si rekao da budiš crnice. To je to, s tim sam se odjavljam iz emisije. Sad sam o sedim i slušao. Rašo je došao posle, Rašo je došao u nekom open mic-u koji smo imali... Peti. U Peta Beogradskoj. I peti open mic i Peta Beogradska gimnazija. Da. Ne, jer mislila da kradem foru od Jimmy Carra. Da, a meni on, na primjer, on je tad bio za pobedu, ali su ovi u žiriju, ne mogu da sjetim sad ko je sve bio. Jelena su mislili da on ne treba pobedi, jer sam ja pre njega napravio neku foru, pa je ušao na talas u... Mi nismo za njega, zato što je neko iz žirija, ne znam ko, rekao da je uzao nečiju foru. Jelena. Ti mislim da kradeš fori, onda sam mislio da je neko. Ali ja sam mislila zato što mi je neko rekao, ja nisam pratila toliko stand-up, svi znamo ko je enciklopedija stand-upa i on je nama svima u žiriju rekao da si ti ukrao foru. E sad pojente što su ti svi to pričali za leđa, rekla u facu, ali tako da... Hvala ti, Jelena, kako je se napravilo pozitivca. Ali meni, što se mene tiče, on je bio stvarno najbolji to večer. Pa, ali imalo i to što ste rekli da me je Srđan najavio toliko dobro, da sam imao početnu prednost u odnosu na sve ostale. Ali to jeste bilo u tom trenutku vidno drugačije. Mada ja najviše volim Srđanje, vodio open mic u Domu omladine. I sad, na primjer, ja sad vodim open mic i ti uvijek pripremiš neke najave da bi njima bilo lakše da uđu. I onda pričaš s njima i najavit ću te ovako i onako, čisto da bi shvatio. I sad znači... gomila... open mic je analni seks, najava je lubrikant. Tako. Recimo tako. I onda je Srđan pripremao i sjećam se, ne mogu da zapamtim koji je to lik. I Srđan njemu rekao, ja bih tebe tako najavio. I on kao, ne, ja sam napisao nešto. I Srđan pogleda i kao, dobro, ali hoćeš da te ja najavim kako se ja mi... Izađi, reci ovo. Ja se toga ni ne sećam, super poslušamo. Izlazi Srđan u Domu omladine i kaže, i sada naš sledeći takmičar, on je sam napisao svoju najavu, znači Srđan odmah se ogradi da nije njegova fora. On veruje u napredak tehnike i veruje da će biti tako, znači bukvalno to bila najava i ime i prezime. I sad si ljudi šokirani, on izađe lik, skandal, izlazi Srđan posle njega i kaže, brate, ali si ti ubio s onom najavom. Znači, to kopa lika. Znači, ne da ga više niko nije video na open micu, nije ga video nigde. Znači, ali izlazi Srđan. A ja sam izašao sa brkčićima i havajskom košuljom i Srđan je rekao,
Ovaj sljedeći komičar izgleda kao plod cilovanja Nika Slotera i Gidre Bojanića. Gidre Bojanića, ja znam izgledao. I meni je bilo dovoljno da se pojavim i da zablistam. Da, tako je Nemanja imao efekat, pošto on ima taj karakter. Koji Nemanja? Živanović. Živanović, da. Dolazim, kad sam njega prvi put video, on izlazi na binu, jedno minut stoji ovako ispod mikrofona i gleda publiku. Znaš, i publika počinje se smeje. Da. Znaš, i smemo, i mi umiremo od smeha, razumeš? Minut umiremo od smeha, čovjek nije izgovorio ni jednu reč. Da, nema njima to. Znaš, on baš ima taj karakter, razumeš? I ne znam, godinama kasnije nešto sedimo i pričamo, pijemo, da li kad smo snimali podcast na njegov s telefona, to? Da. I ja mu kažem, brate, kakav si ti car, jebote, kad si onda izašao i minut si bio u fuzonu, sad ću ja ceo minut da stojim na bini, ću da izgovorim ništa, on je bio u fuzonu, samo sam imao tremu. Ali njegov karakter je takav da to delovalo namerno. Ali poslije toga je to radio zato što je provalio da mu stoji. Mnogo je lakše kad izlaziš na scenu i kada, na primjer, na Srđana ljudi dolazi, to je stvarno, on je popularan i ti već kada dolaziš naš od prilike imaš neko mišljenje o njemu. No. Znači o njemu, o njegovoj personi. A na sve nas ostale ti moraš u prvih 5 minuta da objasniš ko si. Da bi oni se shvatili, da bi ja mogla u tih sat vremena da pričam onome što mislim, ti moraš prvo da shvatiš ko sam ja. I sad ako imaš neku, prije meni je mnogo lako što sam debela riba, razumeš? Ali ja kad popim na scenu, ti imaš neko mišljenje ko sam ja. Ja sam ona ortakinja što te kog blokovala da ne jebeš moju dobru drugaricu. Znaš, ono, jednostavno. I onda... Evo ga, on se smeje iz iskustva. Ne, on je u fazonu, sećam te se, pali druže. Ono, plaću sam vam obema piće. Aj što kog blokuješ, što piješ moju kuću. A veruj mi, Bojas možda popije. No, ne, i onda je, znaš, kao, i onda je ono... Šti, pa nemaš, pa ne vidim od ovog bokala. Evo, ja se da nadu da će onda vozi na nastup. A neće niko te vozi, brate, voziš sam. Da, vozi. Pa. Ali, znaš, onda je jednostavno to, i zato je to za Rašu bilo, znaš, kad mu daš neki lik i kad mu nešto mnogo mu pomogneš. Ne, ni slučajno. Ne, jer stvarno, ljudi koji nekako izgledaju ti kao lik iz mase, on ima najveći problem na sceni, jer ti ne znaš ušta da ga učitaš. A ti ako ne znaš neke osobine, ne znaš nikako da protumačiš njegova mišljenja. Da. Jel, na primjer, ti, jedna Cobijeva pesma. Molim vas. Ne, ovdje su sahrane sa trubačima, svadbe sa okidačima. To da smo stavili da je rekao Bećković, ljudi bi to tetovirali. Znaš, ali ovako ga stavljaš kao to je brat iz Cobijeve pesme. Bitno je ko kaže. Znači, jednostavno, znaš, ti mu ne daješ tu vrednost izreke zato što je u sobi ove pesme, ali da smo potpisali Matiju ono, kao sećamo se i tetoviramo. Izvini, samo upamti da si stala. Bila je to je ku moj, Momčilo. On je inače radio kao asistent na FPN. Je radi kao asistent i onda mi je pričao da su imali te vežbe da je recimo stavio ovako samo na projektoru 2 stiha. Aha, da prepoznaš koji je popularan. Jedan je Šekspir, drugi je Viki Miljković, ali ne stoji ko je autor. Jedan i drugog. Pa ba to prepoznaj. Pa je bilo pitanje kako da prepoznaš umetničku vrednost u stihu. Vratimo se nazad na tvoju Vratimo priču. Se nazad da ti moraš da stvoriš svoju vrednost u roku od 5 minuta koliko si na sceni. To je otprilike neka procena. Prvo moraš da imaš mnogo dobre fore, kratki za ulaz. Brzi smo, uhvatili smo te, idemo i onda ja moram odmah ti objasnim ko sam. Ja kao debela riba imam nekih, imam već neku tvoju predrasudu, je sad da li ću ja da idem i igram na nju, jer ja kad to pričam fore za muvanje, ljudi se smeju, ja da sam dobra riba, to ne bi bilo toliko smešno, ovako ti je neprijatno ili debela baca fore za muvanje, znaš, i kao svima nam je nevjerojatno smešno, ali mi na primjer imamo koleginicu koja je mlada i užasno zgodna i stvarno totalni car, ona to da ispriča, tebi ne bi bilo toliko smešno, bi ti bio, pa ona mene možda i malo muva, normalno vidio bezobraznica, znaš, imaš koga je neke... pogledala u publici, da čita erotske romane i da priča bezobraznica. Naš, ali jednostavno... Čuti ti što mrzi crnce. Mrzeo da se razvojemo u srednjoj školi. Ti si svoje rekao. Znao sam puno takvih u srednjoj školi. Ovo je priča znao sam puno takvih u srednjoj školi, zato mi je bila takva srednja škola. Ovo je priča o mojoj promjeni, Galebene. Svi bi se oni sad kunuli u promjenu. Ali, znaš, i onda to negde gledaš, znaš, i ona sad mora da izađe i sa takvim svojim izgledom da ti objasni ko je ona. Jel ti sebi učitavaš, ona je arogantna, ona je ovakva, ona je nakva, zato što je slatka devojka koja misli da je duhovita.
Na, tako da, ok, sad me svi izmutali, gledajte, totalno mi je neprijatno, ono kao, treba nešto da kažem pametno. Lepa priča. Sve lepa priča, pametna priča. Ne, ali to jeste, ali to gomila ljudi ne shvati, onda izađe na scenu i za svoj open mic i kaže nešto o abortusu i kao što me niko ne voli. Ali, imamo jednog novog komičara, on je moj omiljen Ilija. Znači, on ne da ne predstavi sebe, on je lud. On, ali on toliko konceptualno što priča, sve priča, znači sve ono što mi mislimo, znamo u stand-upu, on sve radi drugačije i sve dobro. Znači, na primjer, i to opet sad je, ali znaš kako on mora da bude dobar u tome da bi izašao sa svim tim stvarima koje mi smatramo. Da. Znači, on je budućnost stand-upa, moraš dođeš da ga čuješ. Mora da znači, vidio sam nekog lika koji je kao u Americi nastupa sa stand-upom. Pa... A to je Saša Srbulje. Da. Da, on je stvarno da, dobar. Da, dobar da. I dolazi je par puta i kod nas. On je snimio specijal sad ima da, kod nas. Da, snimio specijal na srpskom, vidio sam neki specijal na engleskom i kao okej. Okay, on je tip našeg porekla koji ceo život živi u Americi i bolje se snalazi na engleskom jeziku nego da, na srpskom, trebamo malo čuo sam, vremena se prešalta, ali sjajan tip i dobar stand-upper. Da. Ali na primjer to ove nove nisam video, to moram imamo, da vidim. Ja sam se iznenadila sa posljednjeg open mic-a 5 dobrih novih komičara. Imaju po 50 minuta, ali 5-10, znači, ne 50. Da, 5-10. Znači, na primjer, Ilija koji je totalno u svom nekom fazonu. Ja gotivim Slavicu, Slavica Petrović, to je žena koja ima 40 godina i HR je u banci. Znaš ti koliko je njoj potrebno da razbije društvenih normi ne. Da bi došla i da to uradi? Da bi se usudila, uradi, da, bi se usudila da, bravo, da stane da. Na scenu i da kako priča Slavica Petrović. Slavica znači, Petrović. Slavica priča o tome kakva je Keva. Naprimjer, meni se dešava, ja nemam decu, imam sada psa, nadam se, nisam ga vidjela dva sata, nadam se. Ti nemaš decu? Ja, ne, s ove strane su ovi što nemaju decu. Da, ali naprimjer, meni se dešava kad pričam nešto na stand-upu da mi dođu ljudi i kažu ti ćeš biti loša majka. Što je, znaš, ono kao najveća uvreda za ženu, nemoj nikad to nije niko rekao, iako priča razne stvari. Nije nužno najveća uvreda za ženu, nego samo uvreda. Ljudi smatraju da je to najveća uvreda za ženu i kad idu sa tim da ti to kažu. Aha, kao, ako čitavaš taj kontekst, da. Da. Ali da, onda znaš da razgovaraš s budalom, tako te boli kurac. Ali, na primjer, pričam o tome, meni to, na primjer, to me ne nervira, ali, na primjer, sad vidiš Slavicu koja sa dvoje svoje dece i HR u banci, pritom koja ima mnogo toga da izgubi, da, da izađe 5 minuta na scenu. Mm. Ja toliko, toliki respekt imam prema toj ženi i da bude toliko dobra i da toliko otvoreno priča o tim nekim stvarima, jer nama to fali. E, to je ono čemu sam ja pričao, izvim što te prekinem, to je ono čemu sam ja govorio. Zato što sada ćeš naći super klince koji će doći na open mic i pokidati. Sada možemo da govorimo o eventualnom potencijalu da, da dođe klinac i da na tih prvih 5 minuta usere publiku. Mi sad možemo govoriti o tome. Sad možemo govoriti o tome koliko godina je prošlo. 10 godina je prošlo, sad možemo govoriti o tome. Da. Što znači da taj klinac koji ima sad 20 godina... Ima kada, 10 kad smo mi počinjali. Kad ste vi počinjali, razumeš? I onda, se, to je ono što sam ja, čega sam ja bio svestan u tom trenutku. Da. Dolazim i fazonu sam Burazeru, svaka osoba koju vidiš ovde ima muda. Svaka osoba koju vidiš ovde ima muda i ima muda kakva ja nisam imao još nekoliko godina. Razumeš? Ja sam vleo sa Milicom i sa ekipom koliko, nekoliko godina. No. Prije što sam uopšte ono, bio pozorno šta god. A kao pritom imam medijsko iskustvo. Da. To na kontu onoga što ti govorio. Da. Kao imam medijsko iskustvo. Da. Ja nisam, znaš šta, ja kad sam počeo se baviti stand-upom, ja nisam imao... Imao si ti medijsko iskustvo. Imao si, bio si Survivor. Ali ja sam u Survivoru, to se stvarno ne računa, ne znam koliko. Bio si goj gladan pred publikom. Mene je samo... Ugolio se to. Mene je samo osokolilo to što sam ja u tom trenutku radio veliki šou. Jakšića. Ne, radio kao scenarista za najveći šou i Tito Đuru Jakšića, tako je, i Tito Đuru Jakšića. Ovo je kamen zemlje Srbije. Ej, kuća moja. I onda sam ja, znaš, kao, evo tako, ja mogu da pišem za najveći šou u Srbiji, pa ja mogu napišem nešto smiješno. I onda su me Bulić i Tamara, ono, presovali. Ali kod tebe se baš vidi promjena posle... Šta si izvodio u Palilu ili kako se zvao? Aha, taj? To je prvi nastup, onaj bio, ne mogu žuti da se sjeti. Ispod nevidljivog kišobrana. Znači, ti si do tada imao one-liner ili produžene one-liner? Da, da. Ali posle toga si baš ti se promenio stil i ono, imaš sad tog storytellinga i baš si primetilo da tada kada si, ne znam šta ti se desilo u tom trenutku, ali dosta si promenio svoj stil i baš se tu vidi koliko si napredovao. Da, hvala ti, Jelena. Ovo smo čekali cijelo emisiju. Ne, ali ja kada sam... pišeš za emisije, ostaneš u tom formatu i njemu je to lepo, a i plus
ti kad pričaš i kad imaš taj smeh i kad ih držiš u tom nekom ritmičnom trenutku, ti misliš da je to super, ali nije, zato što jedan te isti ritam umori. I onda se tu tačno vidi taj moment gdje ti sebi više veruješ kao komičaru da možeš da ih vodiš kroz neke emocije. Znači kao malo dižeš pa spuštaš, treba ti iskustvo. Ali, da sad... tu, je, ali tu postoji još jedna razlika koja mi baš mi je dosta godina trebalo. Dakle, više od 10 godina da skapiram nijansu. Jer kada izbrišemo tu nijansu, dve stvari se poklapaju. A to je samopouzdanje i istinitost. Znaš kao, dakle, da li je ono što govorim, zaista govorim iskreno iz duše, ili ja samo sam takav car da me toliko boli kurac, brate, da imam toliko samopouzdanja. I kao ta granica između iskren sam i imam samopouzdanja se vrlo, kod vrhunskih naravno, se vrlo teško provaljuje dok nemaš ono kilometražu, da, bukvalno u slušanju i gledanju, što uživo, što online, jel te? U slušanju i gledanju onda vremenom skapiraš da naučiš da prepoznaš gde izlazi, kao taj ego u momentu kao imam samopouzdanja i s druge strane samo sam iskren. U smislu, mislim da su veliki komičari iskreni. U smislu da su iskreni da govore ono što je njima smiješno bez obzira na cenu. Ne govore uvek ono što oni misle, ali tu je kombinacija. Ali tu je kombinacija smiješnog i samopouzdanja da to kažeš. Tako je. To je ono gdje Louis C.K. zapravo izplivava. To je ono gdje je razlika. Ali on je 15 godina pisao 15 minuta. Da. I nosio od L, na primjer. Louis C.K. je 15 godina pisao 15 minuta i nastupao deluje sa kravatom. On kad je shvatio da treba da se opusti, da bude ono majca farke i da to... George Carlin svake godine isto. Tako je, i da pusti sebe. Znači, ljudi ne shvataju da im Louis C.K. ovo sad što priča možda ne bi bio smiješan samo da promeni ono što je obukao. Ne. Ljudi ne shvataju... Imao je sad pre 2-3 specijale bio u odelu Full sa kravatom. Ali dobro, kad znaš istoriju toga, da je radio, znaš, unapred si to uradio. Ali, na primjer, to je onako užasno bitan moment. Šta ti učitavaš kad vidiš tog lika sa tim nekim forama, jel... Ti trebaš opet da razmisliš i ko si ti na sceni, kako želiš da se predstaviš, koji deo svog života puštaš napolje. Da, to ono što sam ja pričao sa Milicom, kada je ona meni rekla, ili mi je neko drugi rekao, ali mislim da je Milica, kaže, znaš, nije isto kad izlaziš pred svoju publiku, kad izlaziš pred publiku koja ne zna šta hoće i kad izlaziš pred tuđu publiku. Pa da. Znači to su tri različite publike. Ja sam izlazila da najavljujem Srđana dosta dugo. I publika koja voli Srđana, voli samo Srđana. Šta to znači? To ću ti ja reći. Prvo ću ti reći, volili su i mene. Svi vole Raymonda. Ne. Naprimjer, ja volim sad da vodim open mic zato što je užasno teško, jer ti ne znaš nikad kakav će da bude komičar pre tebe i ti moraš da vratiš publiku za 2 minuta da napraviš ravnu liniju da ovaj sljedeći može da ide. Nekad znači, i po cenu onog koji je bio pre tebe. To samo Srđana ja. Zaista vam je teško pre Srđana da nastupate. Da. Ja već ali ja sam izašao pred Edija Izarda. Ne, ali meni je bilo super. Ja sam volala zašto je Srđanova publika stvarno je došla. Srđanova publika je došla da gleda Srđana i sad ja za 5 minuta treba da im ne bude neprijatno što sam ja tu. I onda još sam dobila da najavljujem Srđana u Domu sindikata pred njegova 2 specijala, 10 minuta i ja sam od tada dobila svoju publiku jer veliki broj ljudi koji je tada bio na njemu je nazvao i pitao koja je bila devojka pre Srđana. Zato što je moja publika široki shvatanje. Ne, nego zato što smo oboj iz Mitrovice. Ja sam imao priliku da najavim Srđana Dičinu 60 puta pred njegovom publikom. I nemaš publike nikakve. Ne, ali vidi, ti nisi pre toga radio na tome kako se najavljuje, nemaš isti vibe kao Srđan. Samo je Milica bila u fazonu, izvoli. Da, ali na primjer njega sad najavljuje Aleksandar koji isto tako ima neke... Koji Aleksandar Milosavić, on je jedan od novih i stvarno je dobar, ali njegov vibe je tu negde po ritmičnosti sličan je Srđanu i on dobro isto prođe sada kada ga prođe, kada ga najavljuje, znaš, tako da ko nije prošao dobro najavljuje. Ne znam, pa meni išli su svi sa mnom, nastupali su, ne znam. Nemanja Živanović je bio jedno vreme. Ne, ali vidi, zavisi od toga koliko se spremaš na to da najavljuješ, jer najavljivanje nekog i to s čime ćeš ti da uđeš, s kojim forama je totalno drugačije od tvog nastupa. A ti si tek došao da radiš i sve...
I to tako da mislim da samo imalo do toga koliko si ušao, u taj proces. Aleksandar sad već mesecima, pa ja mislim otprilike tebe najavljuje. Najbolje tako da je negde... jedan kolega išao da me najavljuje i nastupili smo čini se u Novom Sadu negde. On se ne bavi više stand-upom. Kakava, odličan najbolje. I kaže, počne on i priča publika ovako. Kaže, a vama ovo ništa nije smešno, oni ovako. Kaže, pa dobro, dajte mi temu. Kakvu temu da ti daju rode, nije ni ovo što si pripremio prošlo, znaš, kakva tema. Ne, ali Srđanova publika... Izvijem sekund, sad će bude najbolja stvar na svetu. Ostavljam vas, idem ja do WC-a. Ovo nismo imali još. Jebote. Neće se koncentrišiti. Elem. Rašo. Ajde, ono što mi interesuje, kontekst tvojih formativnih godina. Kontakt od čovjeka iz Leskovca. A šta kako su formativne godine? Otkud znam, pitaj gospodina Nikačevića. Kako si se preobrazio iz mrženja crnaca? Ali ja mislim da to treba da prestaneš da govoriš, zato što možda postoji neko ko te kontekstualno formativno ne poznaje, pa neće baš shvatiti koliko se žalio. Ne, pa nisam se šalio. Nije se šalio, pa to je deo odrastanja u Kruševcu. Ali ima puno rasizma u Kruševcu, znaš kao popuče. Ne, ode crnac i mi o rasizmu. Ajde, ne, ovaj podcast ima toliko potencijala da se naše karijere završe. Aj, tvoje bar počele, znaš, ti imaš šta da izgubiš, imaš samo psa. Vas ove lik smara, jevot. Ajde, sedi ovdje priča kako se ovim se izdrži više, majke mi moje milo. Sad još otičeo da piša šta nas je doveo koji... Ja mislim da on neće ni emitovati ovaj podcast. Kako neće da emituje, puno smo pametni stvari rekli. E, samo da znaš, pričali su o tebi. Ja o crncima smo pričali. Evo, sad ćemo da odjavimo. Idi do WC-a pa ćemo da... A zašto nismo pričali o sponzorima? Kojim sponzorima? To priča pre emisije. O Breni? Zoveš, zvoniš. Žena me zove, treba da uspavljam dete, moramo da krenemo. Čekaj, ne može, dok Srđa nije to. Čekaj, sa sjajim ženi, brate, kažem. Javno me napala da će da ljudi će da me mrze jer sam mrzao crncu u srednjoj školi, a nisam pravda. Ne, aj samo to da objasnimo kontekstualno u formativnim godinama što je rekao Srđan, zato što, znaš, ako ti izvuku to, jedan minut iz podcasta, ono moje za Jay-Z i Beyoncé su već zaboravili, samo ću ti... E, ali jeste, razmišljam prije mislije da li da pomenem to ili ne, jer jeste malo škakljivo. I kako si odlučio da pomeneš, leba? Pa bio je trenutak da sam mazio ovaj crne mikrofone, ovako lepo. Ne pomažeš sebi, ono, reci. Pa ne znam kako je to nastalo u srednjoj, jer nisu roditelji imali ikakve takve referencije, niti je iko drugara to imao. Verovatno je to moja neka... Znaš kako se to zove? To se zove strah od nepoznatog. Pa vrlo moguće. Jer svaka različita, najviše sam mrzao Zvezdu, to se razumemo. Mogu nešto ti pitam, ali ja sam i navijač bio. Kako se osjećaš kad ti neko ispriča to da je tako bilo u srednjoj školi, a ti imaš... Meni je to skroz okej. Meni je to skroz okej zato što kad neko kaže da je nešto bilo, to znači da je neko nešto imao, pa je to prošlo, pa se na to osvrnuli, nije važno, jel te? Skonto je koliko je bio debil. Tako je, pa je onda to imalo svoj proces griže savesti, znaš, pa je onda to bio proces koji je trajao, pa je, znaš, i da, zapravo do trenutka kad neko tebi to nešto saopšti, znači da je od trenutka kad se to nešto desilo, do trenutka kad je ta osoba nešto saopštila, desio ceo jedan spektar stvari između, i onda na kraju imaš finalizaciju da se to kao aktualizuje, da se verbalizuje, da se naglas izgovori. Mm. I to je ono sa čime mislim da današnje društvo ima ogroman problem. Zato što mi živimo u društvu kao i ceo cancel culture, što ti ja znam, unutar kojeg šta nemaš god pravo da, smo, da razmisliš. Nemaš pravo da promisliš, nemaš pravo na grešku i nemaš pravo na greške iz prošlosti. Da, kao ono da si se... bio pre 15 godina, to ti je zacrtano i tako sad. To je to, kao ti si to i danas. Ti nemaš pravo na da to da budeš greška iz prošlosti. Kakva god da je greška bila i da onda glasno govoriš o svojoj grešci, jel te? Da. Greški, šta god. Znaš, kada glasno govoriš o tome... Koliko si ti pijan kad grešiš gramatiku? Da, to. Znaš, kao, ja sam baš sam popio, da. I onda da budeš u fazonu, kao, ovo su moji gresi i kao... Znaš, pa ono, da, da, recimo, ajde govorimo glasno o njima. Pre 5 godina ovaj razgovor, ne znam da li bi to mogao i smeo to da kažem tako nešto. Tad sam već bio u procesu tog razmišljanja kako sam bio to, pre sad sam prihvatio tu prošlost, okej, to je značilo iz tog i tog razloga da bi sad
To i kao čini izlazi takve stvari i kao, kao naglas izgovoriš, kao imaš mikrofon, imaš kamere, imaš sve, imaš kao neku potencijalnu publiku sutra i imaš kao šta god da se dešava i kao aj sad kao glasno govorimo o tome. Brate, izvini, molim te, to je respekt. Jel sam još nešto ti pitam? Reci. Da li ti misliš da mi imamo pravo da se uvredimo ako neko tebe, na primjer, hejta za to? Da li onda mi, ako neko sad, ne mislim Raši, sad neko tebe na tom nivou proziva za boju tvoje kože, kako se osjećaš kad se drugi ljudi vređaju za to? Pa dva minuta sam vas ostavio. Znaš kako? Tu se mešaju dve stvari. Tu se mešaju dve stvari. I to vrlo dve potpuno drugačije stvari. Imaš ljude koji reaguju iskreno. Imaš ljude koji reaguju što misle da je tako okej da se reaguje u tom trenutku jer će tako sebi nabiti poene. Znaš, to je atmosfera političke korektnosti. Je to stvorilo. Kad smo ono jednom pričali, neka emisija je bila da ćemo da radimo, bla, bla, ja sam tad prvi put sjela s tom i pričala o tvom iskustvu, da je on bukvalno znao po Beogradu gde sme da se kreće. Znači, ne znam, smem da idem ovom ulicom, ovom ne smem, zato što je ovako, dakle. A ja to ne bih ni zamislila da je takav problem mogao da postoji u Beogradu. Da. Jer ja to prvi put čujem. Znači, bukvalno, i onda kad si mi to ispričao, ne, kao oni iz Sremske Mitrovice. Da, mi gijevi šetamo gde oćemo. Ne, da, nije bilo gde smeš, gde ne smeš, nego je bilo samo gde ne smeš, pa da, sve ostalo je smeš. Da, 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 ali u suštini ško, i onda to neko iskustvo i onda kako to sve ide i vrlo je, ne shvatamo koliko može da bude bolno, znaš, pa, ne, razlika, neke naše da, reakcije. Ono što je u tom kontekstu možda najveća razlika je samo mnogo godina kasnije sa ogromnim vremenskim i prostornim otklonom. Kao sad se javio neki klinci koji te godine nisu bili ni rođeni, koji su fazon, ajde, nemoj ti da sereš. Znaš, jer ne mogu da pojme uopšte. Koncept takvog života uopšte, to je toliko radikalno drugačije da za njih vidi ga ovaj šta sere. Da. Posebno u kontekstu toga ko si ti sada. Da. Znaš, posebno u kontekstu ko si ti sada, jer za njih ti si sada... To i popularni ti si voditelj kojeg svi volimo i hvalimo. I ti si uvijek bila ta osoba. Da. Što kao? I onda, em što je radikalno drugačije od toga ko si sada, em što je vreme i prostor radikalno drugačije od toga što je sada, da. A to je vreme i prostor u kojem se oni kreću, odnosno vreme i prostor u kojem se oni sada, to je isti prostor, ali vreme drugo u kojem se oni... Znači, oni su rođeni u tom prostoru, ceo život im je u tom prostoru, sve što znaju o sebi i o svetu oko sebe kreirano je na osnovu tog iskustva, da. A onda ti njima kažeš, e, sve to tvoje, sve to što je tvoj identitet, što ti jesi, e, sve to ništa nije tako, ta isti prostor je za mene bio pa kao potpuno kada sam drugačiji, ja bio. Da. Potpuno drugačiji. I onda ljudima je da konceptualizuju sobstveni prostor iskustva da postoji neko koje je bukvalno pola metra od njih, ima taj isti prostor i to isto vreme kao drugačije. Radikalno drugačije iskustvo, a koje se pritom ne poklapa sa 99,9% njihovih ljudi u okruženju. Da. Ko brate, šta sad mi imamo? Ti sereš. Da, ali meni onda... Mi smo da, u pravu. Slažem naš. Se. Uvek to ali je. Često uvek, se i ne otvori razgovor na tu temu, ma jer ne. Se ljudi priklone većini i kao... Naprimjer, zašto je stand-up dobar? Mi baratamo stereotipima. Pa, jer jedino kolektivno znanje jesu stereotipi. Mi možemo da imamo neku referencu iz pop kulture, ona je aktuelna 2 do 3 mjeseca ili iz dnevne politike, to prođe kod nas i za nedelju dana, ali sve jeste tvoje baratanje stereotipima. E sad, da li ti biraš u tom stand-upu da ih rušiš ili možda imaš primere koji stoje da su takvi, naprimjer naše narodne izreke, to su ti sve stereotipi, ko rano rani dve sreće grabi, svaki lopov misli da je lopov, znaš ono. Fraze i to su neke fraze, ali vreme, to su sve opet da. Kad pogledaš stereotipi. I to ono što je, da zaključimo, meni najlepše u stand-upu jeste što mi baratamo sa ne, tim... Ne, nije to zaključivanje, stvarimo. To je zapravo ulazna tačka, to je ono čime se stand-up zapravo otvara. Novih 3 sata podcasta, Srđane, ništa od nas. Ne, ajde pričamo o nekim lepim ne, stvarima, to je, ne izvini, budite to je ono čime se, to je ono zbog čega je meni stand-up zapravo tako privlačan. Da. Ok, završavamo. Znači, to je ono čime se stand-up otvara. Ali pusti ljudi da imaju mišljenje. Osim se kupeli zjeci za lise, Bog te mazu pokazujemo sad. Sad ćeš, ne kasniš, jebote. A mrzim da kasniš. Ali ne kasniš. Znači, Galeb je odgovoran domaći, nemoj biti tako. Ne, odgovoran, kod mene. Završimo ovu čašu, brate. Je li gostoljubiv ili gostoprimljiv? U vreme korone gostoprimljiv. S obzirom da je rekao sam narasao 10 cm, gostoprimljiv. Gostoprimljiv. Dakle,
U tome što si rekla postoji još jedna stavka, a to je da kada se nalaziš u tako radikalnoj manjini, onda kad kaže većina ovo, ti si u fazonu, brate, iskulirat ću, znaš, kao ti unapred vidiš koliko je borba izgubljena, na koju oni tebe čekaju da bi uopšte vidjeli da si ti možda u pravu ili imaš potencijal da budeš u pravu. Znaš, kao, a on ti kad kažeš unapred, eto, šta je, odustala si već, a? Šta je, pičko? Pa ja sam zato otišla negdje iz stand-up. Razumeš, na primjer, u tom trenutku imaš... Izvini, to deluje kao Don Kihotovski, potpuno deluje kao besmislena borba. Deluje kao da tom kraju nema kraja. Da, ali znaš, se nikad neće desiti. Nikad se neće desiti. Pogledaj, ja u tom periodu kad ja negde nisam bila tu, se javila Sandra Silađev-Dinja, koja po meni neke teme o kojima ona priča, brate, sa detetom i sve, da izađeš i da kažeš i da budeš toliko hrabar. Sandra. Ona je pomerila neke granice u stand-upu. Bravo. Nevjerovatno. To je ono što je meni bila najbolja i najgora stvar koja, mislim, najgora, sad lupetam, ali kao najdivnija i jedna od stvari koja me razočarala u toj divnoći kada sam gledao prvi put Sandru, jeste što to što sam ja čuo od nje na bini, posledno recimo kad govori o, ne znam, deci sa smetnjama, kako kao dobiju kačket i rokovnik i ne znam, da, što, da. Mislim, ceo taj, predivno je to što je radila, a onda se okrenem oko sebe, posledno što ona angažovano strahovito govori o ženskim temama, o svemu, i onda se okrenemo oko sebe, sve su žene i sve su, znaš, nema ljudi kojima bi trebalo da se adresira. Ali znaš šta mene boli, što na primjer ta baš tema o deci sa autizmom, ljudi su se najviše žalili na to. Znači, ono što je trebalo da ima najveću, što je najkontraverznije bilo i najviše pomeralo granice, ljudi su imali to. Što znači da nisu skontali samo da. Ali ja mislim da je uradila fenomen i da radi. Ja se izvinjam, sad imamo opet novu predstavu. Mislim da radi... Ona to pričala i sarkazma, a ljudi često... Ali znaš šta, nju ljudi malo, nju je malo trebalo da to, sad ona to, na primjer, zove monokomedije. Znaš, da, malo je izašla i sad neće da radi stand-up, ona se osjeća prijatnije da sedi i da ima kao predstavu. Da. I mislim da je sad sebe još više pronašla u tom izrazu, ali, na primjer, mislim da ono nešto... Ja sam i otišla, ali nisam mogla toliko iskreno pričati o nekim temama. Ja nisam imala tamo da kao ona da stane, izađe, zamisli da iskoračiš iz svega, iz društva i sve i da kažeš, e, ovo je na poslu, ovo je sve. Ja dok nisam osjetila da mogu toliko otvoreno da pričam, o svemu tome nisam se ni vratila. A opet kažem, znaš... Ali to je taj balast. To je ta lavina koju kad se... Znači, ono što je lupetan, znaš, za mene u tom kontekstu bio samo još jedan dan mog života, znaš, za ljude koji dolaze stereotipno posmatrano iz tog društva, jedini način da oni osete tu vrstu različitosti jeste da uzmu nešto što je u društvu apsolutno nemoguće govoriti o tome i onda direktno po tome. Da. Znaš, to zahteva ne samo muda, nego zahteva jedan karakter i jednu psihološku konstituciju nekoga koja je spremna osoba da izađe iz okruženja sopstvenog koncepta privilegija i da se okrene preko ramena unazad i da uzme, zagrabi ono šakom neke tih koncepata, da se njima bavi. I da iako, baci sve crno iz sebe. Da baci to iz sebe i da ti to aktiviraš i a tom trenutku kad ti to aktiviraš, niko pre tebe to nije govorio i govorila. Dakle, niko pre tebe ljude nije suočavao sa time, niko pre tebe ništa, ti u trenutku kad to radiš, ispred tebe je mrak, ponor, jama, ono, vrtača ponora, znači nemaš pojma šta je ispred tebe. Srđan mi upada u depresiju. Znači, okay. I kao ti u tom trenutku bacaš to i ne znaš šta te čeka nazad. Ne znaš, znači mogu te sačekaju na nož, mogu te sačekaju sa aplauzom, nemaš pojma šta će se desi. Taj korak u nepoznato. Ali samo izvini, moram da kažem, sljedeću emisiju ćemo morati da posvetimo tome zašto svaki hrabar potez iziskuje muda. Kao, znači ono... Pa ne bi se zvao hrabar. A, možda i pičku. Mislim, pičku. Jajnike. Aha. Jajnike. Da. Znači, sad sam vas pustila ovu emisiju. Okay. Da ostanete u starim konceptima, zato što sam ja dobar čovjek pre svega. E, to je taj kolokvijalizam koji ulazi u fraze. Tako je, i onda samim tim... Treba imati muda. Što samim tim... I koristio muda jer je kolokvijalizam. Da, a... jednostavno muda ćete koristiti za nešto drugo, što bi se reklo. Ja više volim jajnike kada nego muda. Čarape, to kad nosi čarape, da, hrabrost ćemo, to za sljedeći podcast. Tako kada je. Ti budemo donijeli sve one poklone. Potpuno si u pravu i bravo na tome. Mm-hmm. E, sada... Ovo će iseći. Ne. Ništa ne se neće. Ovo tek ne seće. E. Slušam.
Mi smo se okupili. Sačekaj. Mi smo se okupili ovde da bismo rekli par reči. Da je standup.rs sada u Bitev Art Cafeu, u Soul Society-u i preko leta će biti na Bitev sceni. Zapratite standup.rs na društvenim mrežama, nama bi to. Soul Society, Bitev Art Cafe i letnja Bitev scena, letnja scena. Znači tri kluba. Zapratite standup.rs i zapratite Lelu Radan, meni bi to značilo Srđan ima dovoljno followera. Ja nemam. Stari dečak. Ja nemam. I ako bi mogli da mi se jave Cobi i Miloš Milaković. Ja reči nemam za mene. Kakva sam ovo reklamerska. I tražim novi posao u IT-u, ja sam dobar Scrum Master. Kakva sam kreativna direktorka u IT-u. Kreativni direktor, Scrum Master, Product Owner, javite mi se. Kakva sam ovo imam još nešto da izreklamiram, jel prodaje neko auto? Strašno. Ja sam trebao biti na nastupu pre 10 minuta. Nisi za sat vremena nastupaš. Evo, čovječe, idemo. Evo, završavamo samo, je važno da pomenemo. Jer kao... Jeste, zbog toga smo se okupili ovde. Da. Dakle, pričali smo o Emanueli, o Pornićima i o drugim. I kad kažemo Bitev, ima mala scena, velika scena. Bitev Art Cafe i Soul Society. Soul Society je u zgradi Bitev teatra, a Bitev Art Cafe je malo niže. Kod pionira. Kad kažeš malo niže, to ne nije ulaz pored, nego kilometar i po. Padali smo mi niže, gale. Malo više od kilometara odavde, što znači da ja ne mogu da stignem ako ti ne završiš. Ok, evo, završavamo. Raša, hvala ti. Hvala tebi. Iako mrziš crnce. Mrzeo. Izvini, gale, što sam mrzeo crnce. Ljubi, bratu, prlja vrat. Dakle, hvala ti puno, kuća moja. Biće dana, doći ponovo. Ako ne požuriš, ja ću početi da mrzim. Evo. Večeras, gotovo. Hvala ti. Hvala tebi. Hvala ti puno i kuća moja. Meni bilo divno. Hoćeš figuru nazad, evo. Neću sada, ne bi je uzeo. Nije, nego si poručio novu. Imam novu isto, stvarno. Hvala ti što si mi uzeo. To je to, stigli smo do kraja i idemo na nastup, brate. Idemo. Ajde, čao. Ajde, čao. Hvala. Hmm.